Ćao svima, dobro nam došli u 99 yardi, broj 32, dobrodošli u takozvani Late Night NFL Show, pošto je to jedini adekvatan naziv za sve ono što se događa u studiju na kraju univerzuma. I kao što ste već navikli, petkom uveče, ukoliko nemate ništa bolje da radite, a volite američki fudbal, kompanija je stara dobra i veoma dobro poznata, iako je jedan čovjek nestao sa svoje stolice i nećemo je prikazati, ali Jimmy je tu, Miksa je tu, škola, ne brinite, stiže. Ljudi, šta imamo za čas broj 3 večeras? A od nećemo da otkrivamo. Nećemo da otkrivamo, moraju džaci da ostanu tu. Prvo prečas, pa onda čas. Ok, i stigu nam je naravno gospodin Milićević, a.k.a. Vanja. Ljudi. Nećemo nadimak na Instagramu da ne bi dobio batine posle devojke. Šalim se. Ladies love cool banj. O, izvini. Ti bi baš dobro ide anonimno. Da. Jača strana. Tome, da. E, pre nego što krenemo, ljudi, ponovo neki divni pokloni. Ja nemam komentar, ne smijem da diram sad ovaj dres ovde, ali Haydenov dres smo dobili ni manje ni više i fenomenalno to izgleda još uz ovaj kačket i sve što stiže. Hvala za sve, za lepe reči, za ideje, predloge, kritike, za poklone, fenomenalan je osjećaj. Mi vam spremamo majice uskoro, sad se lomimo tu oko dizajna da vidimo koja struja će pobediti. Znamo koja struja će pobediti, ali činjenica je, ljudi, da je iza nas jedno uzbudljivo. Imam osjećaj kao da je liga u toku, to jest kao da je sezona u toku, a mi smo tek u free agency, ali toliko vesti, ljudi, da krenemo naravno od prve vesti. Ajmo prve vesti. Drew Brees je otišao u penziju. Pa da, to mora da bude prva vest, ali dobro, to smo očekivali, je tako, u poslednjih par sezona. Ovo je nekako bio pohod Drewa Breesa da dođe do tog Superbola drugi put u svojoj karijeri, da pokuša da osvoji drugi put u svojoj karijeri, od kada je zaigrao za New Orleans, bukvalno postao zvezda New Orleans. Grad koji je proživeo, šta je sve proživeo, i Katrinu, i nakon toga taj rebuild u čitavom gradu. Jednostavno, trebalo nešto lepo da se desi, košarkaški tim je došao kasnije od sporta, Saints godinama tu, ali Saints jako neuspešni, i onda dolazi Drew Brees kao jedan underachiever, kao jedan igrač koji je pre svega bio za očekivati da bude rezervista i da bude quarterback koji bi možda mogao da se pokaže. Prvo, nije dovoljno bio visok i to je ona glavna priča u te ere, prošle ere, kada neko sputa tebe na osnovu tvog fizičkog izgleda. To se sada više ne radi. Sada je svako, gledaš ga po njegovim igračkim kvalitetima, ne to dalje visok, ne znam, plavušan ili ima brkove ili bradu. Nebitno je. Je znaš da igraš ili ne znaš da igraš? Jesi igrač američkog fudbala ili nisi? A izvini, Doug Flutie je zapravo čak možda preteča svih tih ljudi koji su prvi bili. On je još niži. On je još niži, iako je postigao mnogo toga i čak imao pobedničku sezonu kad je stiglo vreme za play-off, skloni ga sa pozicije startnog quarterbacka, inače čuveni tako što se oprostio New England onim drop kickom za dodatni poen, ono je bilo fenomenalno, ali Doug Flutie je inače bio jedan od idola zapravo Drew Breesa, a Drew Brees je idol sada mnogim quarterbackovima koji su niže grasa. Da, zanimljivo, Doug Flutie isto igra u Chargersima, da igra u Drew Brees i cela ta priča, mislim, šta ti govori kada hoće da drafti Eli Manninga dok si ti tu quarterback? I draftu Eli Manninga s tim što on kaže neću, pa dođe Philip Rivers, ali budeš benchovan, povrediš se, lekari kažu nema ništa toga i ti odeš u New Orleans, pokreneš jednu novu priču i samo pogledamo koliko ima quarterbackova koji su prebacili 5000 yardi, koliko puta je tamo Drew Brees. Pola od toga. Jel pet puta ima? Pet puta i jednom je bio na 5 yardi od. Pa da. Bolesno. Znači, njegova statistika govori sama za sebe kada pogledamo sve rekorde, to je sve broj 1 ili broj 2. Broj 1 ili broj 2. I bilo je bez veze, gledajte ga malo oni 3-4 godine kad je stvarno bio mnogo dobar, kada je njihov napad bio dobar, kada im je odbrana bila pakao loša. Jer tad su bile sezone kada je Drew mogao nešto da uradi. I to su bile sezone kada smo mi verovali, ok, Drew je jedan od najboljih quarterbacka u ligi. Nakon toga New Orleans se odradio šta je mogao. 4 godine su mu dali sa sjajnom ekipom, sa sjajnom odbranom, sa trenerom koji je sve vreme tu. Bukvalno su sve imali domaći teren u play-offu uglavnom, ali nije se dalo. Nekad se ne da, u sportu se nekad ne da. I to je jedna godina bila Minneapolis Miracle, druga godina je bila finale konferencije, pass interference fail, da. Treća godina je bila Minnesota u New Orleansu fail i ova godina nekako nije ni delovala da je ovo ta godina. Ovo je bilo, možda i ne mora da bude. I na kraju je bilo kući i šta smo mogli očekujemo kad je uzeo milion platu na kraju. Znali smo da se povlači, nije on taj igrač koji bi igrao za milion, ako uzmemo u obzir da ga za NBC koliko čeka, 20 miliona godišnje. Stvarno, toliko. Komentari sam li ja. Ne komentarišiš već za 20 miliona. 20 miliona pohvala možda.
Pazi, Drew Brees stvarno čovjek imao nerealnu karijeru, prosečna visina, prosečna ruka, prosečan atleticizam, imao je nad prosečnu karijeru. To je stvarno kad neko, to je dokaz da možeš ti da se trudiš, stvarno ćeš ispuniti neke svoje ciljeve i sve i postati jedan najboljih quarterbacka ikada, bez ikakve sumnje. Mislim da je ovo bio poslednji voz za Drewa da se penzioniše, iskreno. Njegove performanse, koliko god kad gledamo broj prebačenih yardi, da, to je dobro, ali ono što je bitno je ipak, evo, sad upravo i vidimo to, ovo je njegova karijera. 287 odigranih utakmica, 571 dodavanje za touchdown, 80.358 prebačenih yardi, all time passer rating, odnosno za karijeru 98.7, Miksa, rekao si da je to broj 2, tako? I za Rodgersa samo. Da, samo Rodgersa. Ali da. Mislim, treba uzeti u obzir i godina da će Rodgers malo da popusti kada bude bio tako u tim igračkim gojenom. I 13 puta u Pro Bowlu, to je, ljudi, ako ste se pitali ko je Drew Brees, evo, to je bio, mislim, bio čovjek je živ, ali više ne igra, neće svoje brojke pomerati, ali to je učinak Drewa Breesa na profesionalnom nivou. Odlično, mislim, učinak i karijera, ali kao što rekoh, poslednji voz u smislu već nekoliko sezona unazad nije to bilo to. Odnosno, nije bio taj motivator, taj pokretač svega u New Orleansu, a nekako se očekivalo da će ipak on biti. Jer New Orleans, iako jeste imao Alvina Kameru, čak i na trenutku i Ingrama i Kameru, ipak je ono što Drew Brees uradi bilo odlučujuće. I kako igra taj napad zapravo je diktirao diktiralo je kako Drew Brees odigra taj napad, igra zapravo u skladu sa tim. Ja kažem, možda i da se prošle godine penzionisao, ok, pitanje je bilo kako bi ova sezona otišla za New Orleans, mada ako uzmemo obzir da nisu osvojili Super Bowl, sumnjam da bi osvojili i bez njega, ali ok, sad ćemo vidjeti, jedna nova era definitivno dolazi u New Orleans. Da, ali kad se vratimo te godine 2006. kada je odlazio iz Chargersa, koliko je falo malo zapravo završio u Miami. I ceo tok futbala, to je istorija NFL-a i college futbola da ide. Pa da. Realm, NFL. Da. Stvarno to je nevjerojatno, to je promijenilo mnoge karijere, kao i Nick Sabina koji je uzeo Miami te godine i hteo je Drew, ali su lekari kao ne može da igra, nije dovoljno zdravi. Na kraju je Drew postao realno lice celog grada New Orleansa. Archie Manning je bio quarterback koji je do tada neuspešno vodio, to jest pre njega era je Archie Manninga, inače oca Peytona, Eli Manninga, i on je obeležio New Orleans Saints na jedan način. Međutim, nikada nisu osvojili titul i dalje taj prsten ostaje, zahvaljujući Seanu Peytonu i Drew Breesu. I dolazi Drew Brees, nekako grad ga prihvata, to je ono što si rekao, outsider, neko kod koga se ne očekuje ništa, niži je od svoje ofanzivne linije, drugačiji stil igre, mora da se dokaže, bilo je povreda. I on uspeva u tome, znaš, to je taj bajkoviti moment sa Seanom Peytonom i ono što si lepo rekao sa Katrinom, prosto 4 godine posle tako katastrofalnog uragana događaja, ti dovedeš grad na sam vrh u jednom trenutku istorijskom za grad, pošto je prva titula, ali ga dovedeš i na sam vrh države i kažeš, ej, mi smo sada pobednici, jedan grad koji je bio gubitnički, tako je to fenomenalno, a ovo što smo sve pričali, samo za ovu godinu bih dodao, mislim da je negde postojala nada zahvaljujući tome što su divizi 2 puta dobili Tampu, to je pre svega Toma Bradya, ali ona povreda mislim da je zapravo sve okončala. I nije prva povreda, tu si upravo, jer prošle godine je bila jedna povreda, znači palac, bacačke ruke, ove godine rebra. Ta prva povreda u stvari koja je bila ono, najdiskutabilnija jeste povreda ramena, bacačke ruke. Što za quarterbacka koji ovako već mora da premosti, već je nabrojao 3-4 prepreke, je bilo, da li on to može? Da li bi mogao da bude jedan od najboljih quarterbackova sadašnjice. Usto bi pomenuo, to sam rekao u podcastu, mislim, on nije igrao s nekim hvatačima koji su top 5 svoje ere, ali budemo realni, mislim, Marcus Colston je meni super hvatač, stvarno prototip broj 1, bio 6-5, imao 100 kila, ali je bi ga uzeli pre Randy Mossa, pre Tera Lawrencea, pre Steve'a Smitha juniora, pre, mislim, ajde samo da uzmemo najbolje hvatače u tom periodu kada je Drew bacao 5000 jardi. Oča Sinko i tako to, da. Svake godine mu je da, Megatron. Ne, razumeš, znači, svi hvatači su, mislim, Gronk se pojavio, bilo je toliko bolje, Velker imao ono rekord po broju uhvaćenih lob, toliko je bilo bolje hvatača u tom trenutku od onih s kojim igrao Drew. I ranim vekovi i sve, a oni su opet imali takav napad i usvojili. I mislim, to je lepo kao, neko će reći, ja samo jedan prsten, mislim, koliko ima sportista koji nisu osvojili ni jedan, u kom god sportu. Nije mala stvar osvojiti jedan Super Bowl i imati ovakvu karijeru. Pogotovo u NFL-u, gde je realno i najteže da se osvoje Super Bowl. Tako je liga napravljena, gde svaki godine vrati unazad. Pa i kad si najbolji tim, ne mora znači da ćeš da osvojiti. Pa da. Koliko smo tako puta videli najbolji tim. A i rekao bih još jednu stvar, evo za ovih nekih 20-ta godina koliko pratimo, ako izuzmemo Toma Bradya i pričamo ti nekim najboljim quarterbackovima današnjice, mnogi imaju jedan ili ni jedan prsten.
Ok, da. Eli Manning tu malo oskače. Ali Peyton. Ne bi ga stavili, pretpostavljam da ga ne bismo stavili, možda bi neka imena pre njega uključili ovaj, u, recimo top 10 u, u periodu u kom je Drew Brees igrao. Pa i sad i u istoriju pogledamo, realno, meni je Drew u top 10. Sad, da li bi ga stavio u top 5, sumnjam, ali negde između tako 7-8 bi sigurno pao. Ne znam sad za vas. Stavio bi ga u top 5, znaš kako, samo moramo da odvojimo, mislim, glupo je što moram da odvojim, ali ja iskreno moram da odvojim meru kada nije bilo salary capa. Jer nije bilo fair, mislim, imao si super timove. Znači Joe Montana out. Pa, out, nije out, to je sjajan igrač, jeste Hall of Fame, ali ajde, ajde da posmatramo samo ovaj moderni futbol, znači kada je prošla ta era i da posmatramo ove kotrbe koje smo gledali. Mislim, šta ja mogu pričati o Joe Montani, gledao sam highlight-o. Troje Aikman, da, jasno. I gledao sam ga u, u nekom futbolu gde je San Francisco bio Amin. Mislim, i ofanzivno i defanzivno, tu nije, nije bio najbolji hvatač, najbolji kvotrbek, najbolja ofanzivna, najbolja obrana i sad i šta pričamo o tom. Posle toga dolazili su timovi koji su toliko bili krcati talentima, mislim, aj sad da imamo 180 miliona ovih, ne. Pa skrpite tima ako je moguće, mislim, stvarno je danas teško napraviti pobednički tim i Liga je radila sve da, da kao nema favorita, iako naravno. Uvek će se naći neko pametno da, da, da skocka sve to i da, da postoji favori. Pa jeste, danas je kombinacija. Ono, da, ali od 93. 94. zapravo se promenila era. Promenila se, se stvari, ali promenila se i igra u poslednjih 10 godina pogotovo. No, kada pričamo o Drew Breesu i ovome što si Vanja postavio kao temi, gde spada među najboljima svih vremena Drew Brees? Pa moje mišljenje... Mora da bude u samom vrhu. Da, mora da bude top 5. Jer, mislim, rekord, sve što je uradio na terenu je top 2. Na, mislim, prestigo je Peytona Manninga. Ajmo da se dotaknemo, izvini, tu titula. Tu je sa Bradyjem. Ko ima više titula? Imaš u ovoj generaciji, imaš, isključujem Bradyje, ok. Pa, 7 titula je, da. Baš je to je kao anomalija, u GTA šifra, ali da, da, bukvalno. Ali imaš dve titule za Ben Roethlisbergera, imaš dve titule za Eli Manninga, imaš dve titule za Peytona Manninga. Rodgers ima jednu titulu. Je li tako? Tako jedno je, da, da. Najboljih svih vremena ima jednu titulu. Ako gledamo i pre toga Green Bay-o, ako odeš na, ka čoveku kog je nasledio i pogledaš i kažeš, ej, čekaj, taj čovek je obeležio jednu celu eru, a ima jednu titulu. Znaš, koliko god ti je Farv, izvinjam se pred Farv, da spomenem ko je u pitanju, jedna veličina, on isto ima jednu titulu ako brojimo titule. Ne bih se samo na tome zaustavio, ono što si rekao statistički. Ne bi nikako na tome. I ono što je meni najvažnije, on je doneo tu prvu titulu. Ta prva titula je velika stvar. Kad imaš tim koji nikada nije pobedio i ti prelomiš tu, doneseš tu titulu, još tim koji je sve to prošao, mislim da to ima dodatnu snagu. Drugačije se posmatra apsolutno, pravo, apsolutno. Možemo da, izvini, napravimo i tu paralelu sa Patriotama isto, pre Toma Bradyja, u smislu, ok, ne jedna prosečna franšiza, mahom možemo reći gubitnička franšiza pre tog titula. Trenutka, tako je. I onda dolazi Brady i menja sve. Tako isto i Drew Brees. Mislim, New Orleans je u tom periodu, prema što je Drew Brees došao, mislim, poštovanje za sve igrače koji su igrali tada i sve, ali prilično bio nebitna franšiza. U smislu, nikad ih nisu u NFL-u vidjeli divizija sa Falconsima, koji su imali imena i tipa Deion Sanders i da, sad, da ne nabrne, Tony Gonzalez, ok, ajde on kasnije. Ali u svakom slučaju, da kažem, mnogo veće ime kao franšiza. Ok, ajde, nekako cela divizija, možda i ne toliko, ali poenta priče, New Orleans nije bio tim od koga su se očekivale stvari. Evo sada mi recimo kad pričamo o tom nasleđu Patriote prošle godine, nije tu Brady, ali opet smo ih negde videli visoko kotirali samo na osnovu tog nasleđa koje prosto nosi sa sobom. Tako New Orleans nije imao ništa da doprinese. I onda se jednom pojavljuje Drew Brees i odjednom mi New Orleans, od kako oni uzimaju taj prvi prsten sa Drew Breesom, svake naredne godine vidimo kao kandidata, kao predstavnika NFC-a u Superbolu, jednog od potencijalnih. Nikad nismo rekli nemaju šanse ove godine. Da, ali pazi, to sad ako gledamo ko je najbolji, najveći, više faktora mora da ubacimo i titule. Absolutno. I statistiku, koji je meni najbitniji eye test na terenu. To vi bolje možete da kažete. Ko je kako igrao? Vidiš prosto talent, ko je neko bolje kad igra, sve to stvar situacija, a druga za NFC jug, generalno su oni bili uvek slaba divizija, u posljednjih 15 godina su oni izdigli da budu jaka divizija, jer Atlanta je bila bolja, Tampa sada te, Carolina isto imala momente, New Orleans sa Breesom, tako da oni su tek sad u posljednje vreme podigli tu lestvicu koja da možeš kaš, oni su baš kvalitetna divizija. Da, ali aj kad pričamo malo o tim titulama, mislim, koliko ima dobrih igrača koje smatramo u svim, onda je najbolji košarkaš svih vremena Bill Russell, mislim, i kraj priče. Ali to je razlika samo... najveći i najbolji. To moraju ljudi da odvoje, to je dve različite stvari. Pa i ere ne možeš porediti. Ali kad govorim o
američkom futbolu, ajde, toliko dobrih igrača koji nisu osvojili. Ali baš je mnogo dobrih igrača koji nisu osvojili ili su osvojili jednom. I opet je to, ja kažem, ultimativni timski sport. To je 11 igrača u napadu i odbrani. Jedan pass interference, jedna greška nekog to. Nebitnog igrača i Drew Brees nema titulu, na primjer. Ili da. Jednom safety promašio baranje iz kine kornera, stekla i Stefon Diggs da touchdown. Mislim, kako to vezima s Drew Breesom? Drew Brees je za 40 sekundi postigao, doveo ekipu do field goala i dali su field goal da idu dalje. I uvek je ta ono, Jedan play može da promeni sve i ne mora uvek da pobedi najbolji tim. Ali gledam statistiku i gledam ovako, prvih 3-4 sezone Drew se borio da prevaziđe ta osuđivanja. Predrasude. Dalje, nizak, dalje, dobar dan nije. Onda 10 godina dominirao u NFL-u. Od 10 godina imao 6 sezona sa 5000 yardi. Mislim, šta je bolje pokazati da je čovek bio, sad kad ima quarterback jednom 5000 yardi, mi već u MVP, on čovek nije bio MVP, pet puta imao 5000 yardi. Mislim, stvarno je smešno. I onda je došao, naravno, pad, jer je u godinama i sad već ne očekuješ da ima 5000, ali okej, okay. I dalje procenat kompletiranih dodavanja, manje intersepšena. Mm-hmm. Da li spada u sam vrh? Da, New Orleans je napravio tim, od te divizije je napravio diviziju i ostaće mnogo toga da se pamti. Mislim, on je koliko je igrača, on napravio boljim oko sebe. Mislim, on je stvorio onog Jimmy Grahama. Gde je Jimmy Graham kad je otišao iz Saints? Da, nigde. Istina. Nigde. Istina. I ne samo to, NFC je učinio boljim. Između budimo ostalo. Realni. To je ono što ja pričam, u one era dominacije Patriota, NFC nije bio toliko jak, AFC je bio jači. A pa to možem bude i loše po njega, imao si loši NFC i opet, znaš, gde ti bilo vidi. Konkurencija? Slažem se, možeš tako da posmatraš na taj način, vjerojatno kada podvučeš crtu, da, možeš reći da... I imao si Rodgersa, realno. Tako je. I... Pa imao si salary cap, osvojio si Super Bowl i pola ekipe ti je otišlo. Mislim, ne, jasno. Ne samo stavljamo stvari u perspektivu. Imao si Seattle Seahawks u jednom momentu, imao si Atlantu, imao si konačno i osvajače titule, ako pogledaš Philadelphia osvojila. Ne, molim te, Kelvine nisam te prepoznao. Koji Kelvin? A, Kelvin, da. Gori ovdje Kelvin? U studiju. Izvini, nije ponoć, ali da krenem odmah. Vidi, Eaglesi su spomenuti. E, pa i Giantsi, mislim, pa realno. Pa i Giantsi, pa jeste. Dve titule. Znaš koja je po mom mišljenju razlika između AFC-a i NFC-a? U AFC-u to je zakucano. To je zakucano. Imaš par timova koji se zakucaju i to je zakucano. U NFC-u se stalno smenjuju. Ali ne bih ja pocenio Seattle Seahawks kao jednu ozbiljnu ekipu u NFC-u koju si morao da prebrodiš. Pa to je daleko to. Dva puta za redom su ušli u Super Bowl. Pa onda Atlanta onom po neuspelom pohodu bila moćna. Ljudi, to je te godine bila moćna Atlanta koja je mogao da je zaustavi. Pa čekaj, i Ramsi, tako je. Super si ovo rekao, Sergij, slažem se. Više ekipa odjednom iskakuje, svake godine nova ekipa. Zbog kepa. Jedne godine jedna ekipa urade nešto i već sledeće godine plaćenici odu i šta se desi. Pa, ali pogledaj, svaka ekipa koja je osvojila, samo Seattle imao back to back. Super Bowl. I to su imali sreće što su svi bili na ruke ugovorima, najbolji igrači, jer su pogodili na draftu. Ovi ostali su imali ono muke da se nađu dva puta za redom u finalu konferencije. Mislim, koliko je to tek smešno. Tako je, apsolutno. U New England koliko bio 10 puta u finalu. Da, i ajde da možda... Da, 13 mi da. Probamo da ono sublimiramo sve gde spada Breeze među kube velikanima. Ja bih se složio sa Mixom, top 5. Top 5 svakako. Mislim, okej, okay, jeste teško, ja ovo kažem, jako je teško porediti fudbal iz, ne znam, 70-ih, 80-ih. Mm-hmm. I kad god imamo onaj Hall of Fame moment, kada u Hall of Fame ulaze neki ljudi, kada se spomenute neke starije, definitivno legende NFL-a, evo nama sa ovih prostora onako prilično zvuče anonimno i ja imam dozu respekta, ali nekako kako bih rekao nisam bio njihov savremenik s jedne strane, s druge strane fudbal je tada, mislim, realno gledano bio prilično ružniji za gledanje, nije bio toliko ni atraktivan. NFL je imao krizu u atraktivnosti, u posjećenosti mečevima, gledanosti generalno, i sada NFL je ono ultimativni sport u Americi, definitivno širom sveta, onako širi se da kažemo, da, u Americi broj 1 sigurno, apsolutno. I sve to kada uzmemo u obzir i kada Drewa Breesa smestimo negdje u tu eru, on pripada i atraktivnijoj eri, i eri sa većim brojem postizanih poena i eri sa dosta oborenih rekorda. Ljudi, moramo i to raspomenuti. Izvini što ti upadam u reč, ali ako pogledaš noviju eru, Tom Brady tu kvari celu priču. Zašto? Zato što imaš jednog čovjeka koja svoje 7 titula i onda staviš njega na poziciju broj 1, ako ćemo po broju titula, i mislim, ne samo po broju titula, sve. Mislim, po svemu što je uradio. Uzme ove rekorde gde je Breeze 1 ili 2, Brady 1 ili 2. Tako je, i ti sad imaš njega, ako pogledaš spisak ljudi koji su svoje titula, već smo ih spomenuli, imaš Roethlisbergera, Manningove, imaš Kurta Warnera,
u ovoj novijoj eri. Imaš ljude koji su pomalo zaboravljeni, znaš, Brad Johnson je, Trent Dilfer su, znaš, nisu u toj grupi, jesu osvajali titule, ali teško sad možemo baš... Kvalitetom, a da. Pa, to je i konstantnost, i ako pogledaš, ovi ljudi su igrali 15 godina. Da, i tako koliko je sezona su propustili Brady Breeze, koliko je sezona propustio Breeze? Mislim, to je po jedna sezona. To je jedna, bukvalno. Da li je? Pa, ovo je zbog ramena. Pa, zbog ukrštenih. To je po jedna sezona. Je, igro je... Ne računam, on ovde ni igro 3, ovde 5. Ne, pa i rame i gledam. Kad je on otišao u New Orleans? Sad ne znam da li je otišao posle 2005. sezone, na početku 2006. Trebalo bi da. 2006. Ali igro je četvrti i pete u Chargersima. Šeste je već zaigrao. Da. Igro je u Chargersima četvrti i pete. A ne znam gde sad gledam, gde je ta povređena, gde je propustio celo. Mislim da nije. 2005. Nije igro je? Pa, benchovan je bio. Nije, Rivers igro je meč, znam. Pa eto, tada. Dobro, ali odigro je 15. Ne, on je imao, evo gledam, imao je 11 utakmica 2003. u kojem je startovao, 2004. je 15 započeo, 16, 16, 16, 15, 16, 16, ljudi mogu da nabrati. Da, on je možda 2005. zaigrao za New Orleans. 6. Ne, 2005. je San Diego, ali je New Orleans 2006. Da, sedeo je Rivers dve godine. Ali poslednje dve godine su bile godine u kojima imao najmanje utakmice, 11, to je 12. I to je opet... Dobar broj u nekim utak, godinama, za 40 plus godina. Da, u nekim godinama, bez obzira na sve, opet si u nekim godinama, teže podnosi. I drugo, njegova povreda rebara je bila ozbiljna. Pa eto, onda još više ima respekta, da, što nije propustio nijednu sezonu. Ja sam mislio da je propustio zbog ramena. Moram priznati da baš čaže se nisam. I 10 puta je bio u play-off. Da. 10 puta u play-off. Čisto da i to negde uzmemo u obzir. Opet timski sport, znaš. Ja se sjećam utakmica kad su oni igrali, kad nisu ulazili u play-off, da je New Orleans bio ekipa na koju igraš plus, jer daju ono, 30 plusa, ali primaju 40. I pomenuo bi jedan rekord koji nismo rekli. Johnny United stoji jedan kotrbe koji je igrao u onoj eri kada je futbol bio dosadan, ali on nije bio dosadan. On je postigao touchdown uzastopnih 50 plus utakmica. To nije bilo oboreno 40 godina. I onda je to oborio Drew Brees, pa onda Brady, pa opet Brees, ali koliko je samo on bio moderniji i koliko je doprineo da taj fudbal koji sada gledamo bude ovakav kakav je, govori o tome da ono, Drew Brees je oborio i taj rekord. I to je meni velika stvar, jer aj pogledamo danas quarterbacku, oceni bilo koga, evo Mahomes je imao 2-3 utakmice da nije dao touchdown, pasom, govorimo o tome. I ima, sad je nekako opet se vratio neki balans i sve imaju... odbrane neki način da zaustave ove napade koji jesu dominantni, ali treba 50 utakmica za redom baciti touchdown. I zato ova trojica, i Peyton, i Drew, i Tom moraju da budu ono, u top 5. To je tri cele sezone i preko. Da. Top 5. Okay, da. Opšti zaključak. Top 5. Meni 7, pa da je tu gužva. Pa top 5 gužva je. Rotlisberger. Ben je meni u top 10, odmah da se razumemo. Da, znaš, to ti je kao ono kad se upisuješ na fakultet to ti je ili to, srednju školu. Više, pa se gledaju, poen više, tako bukvalno. Je, poeni sa takmičenja. To je Drew Brees, ne možeš da mu ne priznaš rekord. Pa da. Jeste, okej, okay, stoji. Recimo, oborio rekord, nije uzo Super Bowl. Neko drugi uzo Super Bowl. Da li je taj neko drugi veći ili nije veći? Mislim, ne znam, kada pogledaš celu karijeru, ono, overall, što bi rekli, pa sve, brojat ćemo. Drew Brees, ime ćemo ljudi spominjati još godinama. Kako? Zato što će biti na vrhu nekih lista, nekih rekorda. I onda će ih neko obarati. Okej, okay, vremenom će i to doći, i to će se pomeriti. Ali hoću da kažem, Drew Brees neće svojim odlaskom u penziju. Ajde ovako kažemo, Eli Manning, okej, okay, dva Super Bowla. Ali budimo realni, već za 10 godina pričamo da, vodio je Giants jedan dobar quarterback. Tako je, već sada... Ila ja spomeniš zato što je osvojio te dve titule, što je ogroman uspeh. Jeste, ali tu se ne zbog igre. Odnos interceptiona, mislim, pobjeda i poraza 50%. Vidi, ja se slažem sa vama, samo hoću ti kažem, spominješ ga zbog toga, ali ga nigde drugo ne ističeš. Brate. Ne, spominješ kao ok quarterback. Upravo to, i govorim. On ti je čovjek koga ćeš spomenuti, ali već sada je došao u situaciju da... Znaš, Eli Manning, ti znaš kad je regularni deo sezone, nema to oduševljenja. A Eli ima neku svoju priču i on je Eli, on je baš onako izdvojen u celoj toj priči. Baš je izuzetak veliki, pogotovo što ima dve titule. Ima jednu, pa prođe, ne, imaš dve titule, a kad pogledaš sezone je problematično. Tako, evo još jedna stvar. Da li bismo danas znali za Johnnya Unitasa, na primjer, da nije bilo tog rekorda? Evo, kog znamo još quarterbacka iz te njegove ere? Terry Bradshaw. Da. Ne, on je kasnije. On je kasnije. Ja mislim Johnny on United, Johnny United, Johnny United, 60-ti? Bart Starr, bre. Johnny United je bio na crno-belim slikama. Pa je 60? Ja. Ha, verovatno, okay. Sad, da ne lupetam godine. Evo, ali to si upravo bukvom po decenijama, tada, 60-70, možda izvojiš jedan, dva quarterbacka, upravo. Max. Upravo.
to je početak Superbola ere. Pa da. I to su kraj 60-ih, početak 70-ih. I reći ću još jednu stvar. Kroz 10 godina, ovi, da kažem, klinci koji dolaze, već neće znati ko je Johnny United, sad će znati za Drew Brees. Već će njegov rekord, njegovo ime da stoji. Dokle god to ime bude stajalo kao na vrhu neke liste, ono, priča o Drew Breesu živi, da tako kažem. Da, definitivno živi. Živeće legenda, pogotovo u New Orleansu. U New Orleansu taj grad će biti i tekako obeležen Drew Breesom i obrnuto. Taj grad je obeležio Drew Breesom. Što je mnogo lepa priča. Ali da bi mi saznamo ko će biti, da li možemo da saznamo ko će biti sledeći Drew Brees? To je koja ekipa se sprema ne da pripremi može sledećeg bude sledeći Drew Brees. Da. Jedan je Drew Brees. Slažem se. Sledeći quarterback Saintsa ili... Ne, to. Nego koga ćemo u ligi da nađemo da će tako nešto da uradi za svoju ekipu. Pa, to je sad ono što gledam. Nećemo si igramo da. Nostradamusa. Ko će digi, ajde da gažemo jedno koji će igrati 20 godina. Najmu za free agency da vidimo ko se naoruža da mu damo pruži priliku. Pa da bude Drew Brees niko. Od ovih iz free agency, ne iz free agency, ali da mu naprave ekipu pa da može neko da dođe i da kaže, ljudi, vidi šta sam učinio. Pazi, da bi bio Drew Brees, ne može da dođeš u napravljenu ekipu, nego mora napraviš tako je. Ekipu. Tako okay. je. To je i to je još jedna od veličina. Možemo da izvučemo ovaj citat. Da, može. Jeste su prvi citat, to jeste suština. Ali vidi, evo da napravim jednu paralelu. Igrača. Peyton Manning kad je došao u Kolce nisu bili nikakva ekipa. Tako je. Tako. Brady kad je došao u Patriote, okej, okay, imali su Drewa Bledsoe, ali Bledsoe na potpuno zalasku karijeru u tom trenutku, u smislu ono kao već izvlači iz njega maksimum i to je to. I ti ljudi naprave dinastiju, franšizu, ono, dignu grad, vrate futbol. Russell Wilson Seattle, mislim koliko god bilo smešno, jeste odbrano bilo jest. I sve, ali... On je sad taj. Oni su bili isto franšiza koja je postojala... Da bi podstojala, ništa nisu uradili. Da bi bilo 32. Pa da, okej. Okay. Ja vam kažem, tražimo novog Drewa Breesa, uslovno rečeno. To jest, pričat ćemo o tome. Ko se dovoljno pojača da jedan quarterback bi možda mogao da stvori jednu novu legendu. Ja. Šalim se, uvodim nas polako u free agency, znaš što. Možemo dugo da pričamo o Drewu Breesu, ali da vidimo mi šta se tu događalo i da li... I da li imamo vremena imperija, da sve ispričamo? Tako je, da li stara imperija može da se vrati vrlo brzo u sam vrh? Ljudi, ako je neko, nazvali smo je zla imperija, da znam. Ja da, se nazvu zla imperija. Stereotipi, da. Ali ljudi, free agency je počeo i ko je bio najaktivniji na početku, kao da je Black Thursday, kao da je Black Friday, kao da su počeli shopping zonu. Ispravite me ako grešim, 185 miliona u koliko? Dan, dva. Je potrošeno. 20 i možda 30 sati maks. Tako je. Dan, zarez nešto. 1,1 dan. I to ni manje ni više Bill Belichick je krenuo da troši i to je ozbiljno krenuo da troši. Ajmo da izanaliziramo šta se izdešavalo u ovoj nedelji. Kažem, deluje mi kao da smo u sred sezona. Da bi to sezona. Odradio, mora da uđem tačno da vidim sva imena. Ajde, ja da počnemo. Idemo, sad smo na Patriotama, pošto ima yes, dosta. Krećemo da. Ajmo, pa ja bih krenuo od Johnu Smitha. Po meni možda najveće. Smijem da te podsjetim na da. Pre 7 dana. Možeš slobodno... Zovim stolom neko je rekao da će se to desiti. Zašto sam to rekao? Po meni Johnu Smith najpribližniji Gronku u periodu kad je igrao u Patriotama. Može da uradi ono što je Gronk radio. Odličan bloker, sjajno trči rute i nije, da kažem, taj hibridni tight end, odnosno jeste hibridni tight end, ali nije ovaj tight end koji sada dolazi sa koleđa, taj tipa krupan hvatač. Ne, Johnu Smith je tight end u NFL-u. I znamo da Belichick to voli. Ajde da ostanem još malo na njemu, ali moram da pomenem, došao je i Hunter Henry i mislim da će njih dvojica u kombinaciji da budu ono Gronk Hernandez što su bili svojevremeno. I ono što bi rekli, mark my words, ili ti upamtite šta sam rekao, ali bit će to ozbiljan tight end duo. Za, i ono, da budem iskren, jedva čekam, kao kada su Patriote prošle godine potpisale Kema, kad sam rekao, okej, okay, hoću da vidim šta će sada bude, ovo su nove Patriote, sad isti imam osjećaj, želim da vidim sad te Patriote što pre, jer će ovo biti nešto novo. I moramo malo da izanaliziramo sa stručne strane, jer su Patrioci tokom čitave karijere Toma Brady bili napad koji je bazir, znači sve ide iznutra spolja, znači run first, inside, outside, šta znači to? Tight endovi i slotovi su opcija broj 1, pa onda idemo spolja. I jedini hvatač koji tu spolja napravio razliku je Randy Moss, a znamo šta je Randy Moss, to je Hall of Famer i najdominantniji hvatač svoje ere. Tako da nije mogao ni Cam koji je u Karolini isto. Demo je Greg Olsen bio najbolji hvatač, pa imao naravno read option trčanja, pa tek onda nešto s polja. Nije mogao da dođe da prangija s polja s poljašnjim hvatačima. Mislim, u teoriji njegova ruka je bila slabija, u praksi naravno, ali ono što je najvažnije jeste da on jednostavno nije mogao da uzme i da krene tim hvatačima da dodaje loptu tako. Nije bio konforno. Sad je sve konforno.
prvo imaš dobro trčanje, sad ćeš imati mnogo bolje trčanje s ovom dvojicom tight endova, tight end nije postojao prethodne sezone, i imaš opet i slotove i neke hvatače s polja, jer su doveli Nelson Agulora, koji koliko god mi pričali da je siguran ili nesiguran, prošle godine izdominirao za njegove standarde. Nelson Agulor će biti odličan u Patriotama. To je ono što ja sa sigurnošću mogu da kažem. Opcija. Tako je. Bio je u Eaglesima, nije to bilo to, ali čim je promenio sredinu, Nelson Agulor je postao faktor u NFL-u. Duboka pretnja, ali ljudi, faktor. Kad god je išla lopta ka njemu, to je bilo hvatanje. Čak mogu da kažem i ono, ne ajde uvek, ali često touchdown. Da. Za veliki broj yardi, da. Statistički gledano biće ono, dva hvatanja, 80 yardi, jedno za 55 i touchdown, drugo za preostale yarde. Play. Ali, tako je, big play, što ti ipak nekad treba. Kada stvari, kad igraš ono tesan meč, taj jedan big play može da znači i psihološka prednost, a i prednost prosto na ovom, koja donosi pobjedu. Tako da će onda znači Patriota. Patriote nisu imale tu duboku pretnju dugo. Imaju Edelmana, koji će biti plitka pretnja. Imaju sad Jonu Smitha, Huntera, Henrya. Ne more ni obojica biti u istom trenutku na trenu, a verujem da će biti u većini formacija. I sad sa Agolorom oni zaista dobijaju jednu širinu u napadu definitivno. E sad samo pitanje da li Kemova ruka to možda pokuša. To je i Kendrick Bourne, ja da kažemo i Keme, mislim, potpisao za 5 miliona, rekli smo, prethodne sezone. Bourne je sasvim solidom bio hvatač pre dve sezone za San Fran. Trent Brown je tu, David Andrews se vratio, Ted Karras je tu, mislim, ofanzivna linija bolja nego što je bila. A bila je dobra. I još imamo ove taj tenda. Jedino pitanje je meni ruka Kema, ali opet dolazimo i do drafta. Mislim, još nije gotov free agent, a dolazim do drafta da će oni sigurno, Kem je profesionalac, ako ništa drugo, i da ne može da baci sve rute, da. Barem je profesionalac i da draftuju, neko će učiti od njega taj pristup. I ovo je sad opet prelazak u neku drugu eru fudbala. Ja mislim da oni hoće quarterbacka koji radi read option i žele takav napad. Pa da, zato i mislim da će biti Trey Lance ta opcija, da će, ili ako im padne na to, ne znam, koji ima 15. pika, ili će malo da traduju barem do 10. pika, ali djeluje mi kao Trey Lance, sve je namešteno ka njemu, znači on malo manja verzija Kema sa jačom rukom. I to je to, ista atleta, fizički dominantan bio, što za razliku od Kema on čuva loptu, on u svojoj jedinici, to je drugoj godini na koleđu, nima ni jednu izgubljenu loptu. Dobar, to na koleđu. Nema veze, svako, to je donošenje odluka. I Kema na koleđu bio super. Jeste. Ali sva, impresivno. Ovo je Engles. A najviše se sviđa u odbrani što su radili Patriote. Vratili Ivan Noja i Jalen Mills i ovaj, kako se zove, Judon isto. To. Odbrana je bolja, vraća se. Pa i dosta igrača, mislim. Pa da, Chang. Chang se penzionisao. Stvarno? Chang se penzionisao, tako je. Znači, samo Hightower se vraća. Da. Ali opet, Weiss, Gutschow, Adams, Anderson, Judon, potpisali i Ivan Noja ponovo, i što se defanzivnih bekova tiče, Jalen Mills, Justin Bettel, takođe i Cody Davis. Mislim, baš su ono, odjednom postali stacked ekipa. Mm-hmm. Dosta dobrih igrača, dubine na svim pozicijama. Odjednom. Znamo da su imali jedinu dubinu, da smo mogli da kažemo prehodne sezone, koja im je bila najbolja pozicija, najdublja, running back. Bilo četvorica running backova i samo si pitao ko će da trči. Sa sada ima na skoro svim pozicijama. Secondary im je već bio brutalan, sad je još bolji. I jedino što je falilo, bilo je tu utakmica kad smo pričali, one ako ne rašuju dobro, mislim, džaba i taj najbolji sekandir ako quarterback 5 sekundi, ono, ha? Jeste. Dobro, e sad tu. E, a par pitanja, ljudi, s izuzetkom toga što je Nelson Agolor, jel te, čovek na čiji račun su se šalili u Philadelphia pre godinu i pol, sećate se kako se nešao da čovek pik prve runde hvata bebe koje bacaju kroz prozor i prokomentariše neko Agolor da ih ispušta. To je jedan od najgorih momenta, mislim, u karijeri jednog NFL igrača. Šmekerski potez Agolora je da našao tog lika i da mu je dao karte za ložu. Što je dobro. Ali Agolor, da, mislim da je mnogo bolji da ga prati ta reputacija iz Philadelphia kada su mu zaista ispadale lopte i to jeste bilo problematično, ali okej. Okay. To je jedini pod znakom pitanja igrača, ako pogledaš, po mom mišljenju, sve što su radili su gotovo savršeno. E sad, nije problem, igrači uopšte nisu problem, meni je samo problem što su neki igrače preplatili, ali okej, okay, mislim, ko smo mi da pričamo okoliko. Ali ne je bilo miksa. To sam htio da vas pitam, Bilova reakcija, kako vam izgleda Bilova reakcija? Kako misliš reakcija? Pa reakcija na sve što se dešavalo prethodne sezone. Mislim da je ova sezona bila prelomna i mislim da je bilo dosta priče
aha, Brady je bio faktor, nije Bill. E, on je sad rekao, je li tako? Ok, znate koliko ja imam prostora u kepu? Mogu sve da vas kupim. Pa, da. Ali ću da kupim igrača. Da, da li misliš zaista da je njega uticalo to što je Tampa osvojila s Bradyem? Ne. Ja mislim da su rezultati uticali, a ne Brady. Mislim da je to samo zabavna priča, je Brady iznervirao Belichicka. Medijska priča, ali da. Opet ti si i prošle godine Patriots imali 7-9 sa realno ispod prosečnim rosterom. Vidio sam jedan odličan mim koji kaže ako nisi bio fan na 7-9, nemoj da budeš fan na 8-8. Ako nisi bio fan na 2-14, nije lako uvek napraviti igrača, stvoriti od nekog dobrog igrača. Oni su draftovali tight endove, nisu uspeli da naprave od njih igrače. Od ofanzivne su uspeli nekako nešto da skocke. Od defanzivne linije isto su draftovali, nije bilo igrača koji su došli, probali su da naprave nešto, baš nisu uspeli. Najveći fail prošle godine je bio D-line, a ono što stalno pričamo da je na liniji skrimidža ono što jesi u sezoni. I bez ikakvog pritiska ta odbrana stvarno nije mogla ništa da radi, a kad je radila u nekim utakmicama, napad je podbacio što se tiče efikasnosti, jer su oni imali svoje mane, a to je da naprave hvatača, što nisu uspeli. Znači, nijedan od onih hvatača, opet, nisu doveli nijednog slobodnog agenta, probali su da naprave, šta su napravili? Ništa. Ni iz prve runde nisu mogli hvatača da naprave da bude prosek. Znači, sve je bilo ispod proseka što se tiče na tri pozicije, zato su imali skor 7-9. E, sad su u fazonu, ajde mi uzmemo nešto što je neko drugi napravio, pa samo ono da ga stavimo ovde. Tu uzmemo nešto što smo gledali, a ne nešto što je u džaku i potencijalno. To ti je koleđ, znaš, dobro izgleda na koleđu, okej. Okay. Staje ga ovde s odraslim ljudima, imamo koliko je dobro. E, kada pričamo sad o odraslim ljudima, odrasli ljudi u toj diviziji, ljudi, to bi moglo biti veoma interesantno. Pa i biće, da. Buffalo Billsi, Miami Dolphinsi, New England Patriotsi, Jetsi ne bih još, bez obzira na navijačke strasti, misliš da je vreme? Srećno s tim. Ja baš bih. Teško ovoj divizi. Okej, ima promene za Jetsi. Mislim da pričamo o promenama ili si mislio da ih kotiramo? Ne, ne bih ih još kotirao, ali promene su ozbiljne. Da, free agency, to da dotaknemo se free agency i Jetsa. Pa da, sam bi završio sa... Ajde da krenemo sa ovim boljim timom. Hvala. Slažem se. Ne, samo završim s Patriotama. Rekao sam i na podcastu, Rim nije sagrađen u jednom danu, ali zato Patriote, kako je krenuo Bill, vrlo moguće će biti. Ali vidi, ako su oni Rim, taj Rim je odavno sagrađen. Tako da, ovaj Rim sad, znaš... Ovo je restauracija. Tako je restauracija. Ovo, čekaj, ja moram da kažem da... Brut je otišao. Kad krenemo sa Billsima, znači došao je Mitch Trubisky. Lepo zvuči, ali mislim da će samo lepo da zvuči. Pa dobro, backup, šta? Nije to loše. Nije loše. Tavon Jones, Emmanuel Sanders, velika zvuči, su izgubili Johna Browna. I da. Opet nije to primarni hvatač, njima je Stefon Diggs primarni hvatač, pa ja mislim da je Beasley broj 2, pa onda ovaj mali Davis, hvatač broj... Jerome Davis. Ne, izvini, možda sam pogrešio. Kako za ovaj Ruki koji je ove godine igrao jako dobro i postigao nekoliko tažana? Mislim da jeste Davis. Ne sad da je John imao nekoliko nerealnih hvatanja. Sve u svemu dovedeš još jednog veterana i imaš 4 dobra hvatača. Šta su Billsi još uradili? Tight enda, Jacoba Hollistera iz Seattle-a, Darrella Williamsa u ofanzivnoj liniji kao tekla potpisali, Feliciano takođe, potpisao Matt Milano, vrlo bitna stvar, potpisali Levija Wallace-a kao cornerbacka i Mike'u Hyde-a. Znači ono, što smo mogli da zadržimo, zadržali smo, imali su oni neki igrače koji su im otišli, mislim onaj Smith tight enda je otišao, ali ovako, generalno imaju i draft i mogu da se pokrpe i oni su meni broj 1 u ovoj diviziji. Bez obzira što su se Patriotsi počeli, opet, bilo je neizvesno i prošle godine u prvoj utakmice, ali Billsi sada već imaju neki talent koji je konstantan 2 godine, a Patriotsi moraju da nam pokažu da imaju talent na obe strane futbola. I quarterback da bude bolji nego što je bio. Pričaš o Billsima? Ne, on je England. Billsi su bili onako dobra odbrana, napad iznad proseka, a one godine tamo dobar napad, odbrana iznad proseka. I opet su tu, to je sve iznad 50%. Patriotsi su imali baš oscilacije. Mislim, pre 2 godine kad je Tom bio, napad je bio loš. Pobeđivali su defanzivno. Pa je prošle godine napad bio katastrofa, a odbrana je bila tu i tamo. Znači, sad odjednom da očekujem da će oni da osvoje diviziju, nije nemoguće.
ali favorita. Dobro, ali će biti napeto, bit će zanimljivo. I ono što meni tu jeste zanimljivo, pozicija u konferenciji, zašto? Zato što bi mogli da uzimaju jedni drugima pobede, to jest mogli bi to da bude vrlo napeto kasnije za prolazak u play-off. Ja trenutno, ako pričamo o odnos Bills i Patriote, Billsima dajem prednost. Prevazišli su prepreku koja se zove pobediti New England prošle godine. Za njih je sada New England samo još jedna od ekipa. Nisu Chiefs, hoću to da kažem. Oni kada nađu na Chiefs, Chiefs će im i dalje biti problem. New England su prevazišli, mislim da dajem tu, ne mislim, dajem tu prednost Billsima, definitivno. I kao što kaže Miksa, vidim ih apsolutno kao favorite u toj diviziji, ali da će biti interesantnije, hoće. I na Patriotama je da pokažu da mogu da reše Billse naredne sezone. I Miami će biti zanimljiv. Da, pa što teo sad o njima hoće, da pričam. To Miami sad, Miami može bude ovako najbolji u diviziji ako traduju za kvalitetnog quarterbacka. Koji je to, nije ni bitno, ali to menja sve, jer sad Miami sa ovim potezima što je uradio je ostao status quo. Nisu toliko postali kako bolji. Nisu, da. Kako nisu? Jesu, ja mislim da su prvo pojačaš running backove, dovedeš Malcolma Browna. Mladi igrač, željno dokazivanje, znači i dalje ne daješ velike novce, rešio si to, rešio si backa u quarterbacka koji isto trči. Mislim, samo je kontra ruka, ali mislim, Brissett je nivo Tue. Ne mogu da kažem da je Tue bilo šta bolje, nije mi ništa pokazao da je bolje od Brissetta. Tako da ono, okej, okay, i dalje tražimo, ali šta su dobili jedan i drugi što nisu imali? Mislim, dobili su prvog hvatača koji stvarno pravi razliku. Will Fuller pravi razliku kad je zdrav. Prošle godine je bio zdrav. Zašto nije igrao celu sezonu? Zato što se dopingovao, ali dok je igrao, imao 1000 yardi. Mislim, on je bez šest utakmica imao 1000 yardi, to je brutalno. Ja, on propušta sad prve dve utakmice. Bio je zdrav, ali nije igrao, se dopingovao, a dopingovao se jer da bi bio zdrav. Tako da mislim da je to ono never ending cycle. Šalim se. Da, slažem se s tobom u potpunosti i mislim da je Brissett doveden da onako malo, da kažem, uzdrma tu. A od tu očekujem više ove godine. Mislim da će biti mnogo bolje. Mislim da ga podcenjuješ, Vanja, zato što Ruki je nimao predsezonu. Da, stoji Herbert isto nimao predsezonu, ali okej, okay, nekome je lego NFL više. Mada je tu imao izjavu, ako se sećate, kao mislim da je teže, ali kao okej, okay, pa mu se on dobilo u glavu već. A da, izjave i sa igrača njegovih sa koleđa, ovi sad receiveri što izlaze, Waddle i Smith su rekli, pa ja bih pre Mac Jones izabrao. A brate, zašto Mac Jones izlazi na draft, mislim, to je ono međusobno hajpovanje. A verim, dižu mu cenu. Ja ne verim to. I on sigurno priča da su oni bolji hvatači od Jerrya, Judy-a i Henry'a. Ali nema te izjave. Da ti kažem jednu stvar, i sa Mac Johnson su godinu dana duže prijatelji nego sa Tom. To je otišao prošle godine, ovo je tu još jednu godinu. Ne znam kako, Tua mora pokaže pro meni da bi ja shvatio Miami kao playoff ekipu. Da bi pokazao šta je najbitnije, ofanzivna linija. I odličan potez Wilson. Tackle. Isaiah Wilson, tackle. Mes Kura došli iz Baltimora, center guard. Opet su se tu pojačali, imaju dva pika u prvoj rundi. Mm. Znači, to su, ja samo prvu rundu računam da ono, najbolji igrači koji mogu da postanu neki igrači su igrači u prvoj rundi i drugoj. Ovo dalje moram, ono, neko je jednostavno bolji talent i bolje će da bude istreniran, ajde tako da kažem, ali njima očigledno nešto fali, ne mogu da odigraju odmah od prvog dana. Ovi momci, kad uzmeš tekla sa trećeg pika na draftu, to je tekla starter prvog dana, on dođe u trening kamp i on je starter. Dobro, najbolji. I to je to, tako da oni imaju kako da ojačaju liniju skrimidža, defanzivno isto, lepo su održali šta su imali, mislim, meni je Noj najveći gubitak, ali... Jes, to sam htio da kažem, mislim da će to da se osjeti, ali mislim da će se osjetiti taj gubitak Van Noja. I siguran sam da je po sredi bilo nešto lično. Pa doveli su McKinney. Ne znam da li je bilo lično, možda oslobađaju cap. Možda oni imaju u glavi. Dali su mu 4 godine znam, i odmah posle prve, aj čao. Mislim, to mi nije bilo logično. Možda oslobađaju cap za potencijalni trade za Watsona i tako to. Jer to mi jedino delo je logično rešenje. Da li zbog toga ti njega sad otpustiš bez razloga? On je igrao dobro, imao je dobru sezonu. Bio, ne znam da li je bio kapitan ili ne, odbrana, ali svakako bio poprilično dobar. I pa samo ga katuješ. Ovo ime Kinis Houstona je potpisan za manje pare. Mislim, mnogo manje pare. Pa dobro, ali jeste manje dobar igrač. Znam. Pa gledaj, vidjet ćemo u ovom sistemu. Iskreno, mislim, onom Houstonu, jadnom i bednom, bez defanzivne linije, okej. Okay. Imaš pointu, ali sad dolazi već u odbranu koji ima brutalan sekundari što Houston nema i dobru defensivnu liniju koju Houston nema. Da. I može, ako se iskaže, ako tu pogode, onda što kaže Vanja imaju mislim, ja ne verujem, pozicijama. Ja ne verujem nikom iz odbrane Houstona prošle godine, iskreno. Mislim, kao grupa su loši, tako je, kao grupa su loši i bit će, ono, teško je bilo šta reći. Ajmo na Jets. Ajde malo da srce se rade. Ja sam hteo da napravimo skok, pravo da ti kažem, znaš gde? Ko je otišao iz Majamija, otišao i ostao na istoku, ali napustio konferenciju. Fit.
Fitz Magic otišao u Washington, čisto da ne moram odmah na Jetsa, mislim da je to velika vest, da je Ryan Fitzpatrick otišao u Washington, izvinjam se, u fudbalsku ekipu. Da pokvari ekipu. Mislim da nije, znaš zašto mislim da nije? Mislim da Heinekenu treba, treba konkurencija, to je prva stvar. Mislim da je trenutno i nema. Alex Smith nije tu, tako? Alex Smith je vratovan. Kyle Allen, ne. Ne. Da, ali znaš kako, Fitz u tim borbama da bude konkurencija, nikad ne bude konkurencija. Fitz pobeđuje. Pa, znam. On je taj lik. Znam, ali vidi, mislim da je sada Rivera Heinekenu rekao, ej, ako te on pobedi, znaš, ali pazi. Ali ja mislim da je mislim pravo da će biti haos. On, gde god ode, on pobedi on. I onda svi se zaljube u to njegovu ležernost, stvarno i taj lik, on dođe i kupi slačionicu i onda ne znam, ako ne daj Bože se povredi i ovaj drugi ga zameni, igra dobro i sad svi treba stanu iz ovog drugog, niko neće. Niko neće. Zato što, znaš, svi zaljubljeni u Fica. Fica. Bukvalno su zaljubljeni u njega, jer on je ortak. On samo poremeti i dalje on je dobar saigrač i sve. A on ti nese infantilnost u cijelu priču. A ga svi gotive. Svi imamo osmeh kad pričamo o Fitz Magicu i ti zna, ono što je, što je nemoguće misije, ti ga uvedeš na kraju neke izgubljene utakmice, on krene da baca neke one bombe i ti si opet u glavi... Da, da li, igra od početka. Da, ne, a nema šanse, a opet mislim da nije čovjek za celu sezonu. Da, ma ne samo što nije čovjek za celu sezonu, nego oni prave rebuilding i ako sada u ovim sezonama kad im je tim loš i mlad, ne draftuju i ne uzmu quarterbacka mladog da im igra dalje, doći će u sezone kada će draftovati quarterbacka i svi ovi dobri igrači budu otišli jer neće moći zbog kepa da ih zadrže. Mislim, sama njihova defanzivna linija je na ruki ugovorima za 3 godine. Već morat će. To je cap. Ima u toj defanzivnoj liniji ceo cap da potroše. Dobro, da ne ali neće, neko će otići. Pa neko hoće sigurno. Zato je bolje timski uvek da ukombinuješ D-line ili ono, najbitnije igrače, D-line, O-line i quarterback. Jer njima running back-ovi, hvatači, to je sve ruki ugovor, to ništa ne zarađuju, oni imaju, znaš, jako dobru priču, zato sam mislio da će na budućnost, a ne na 40 godina. Pa, da, zato mi nije jasno ovo sa Fitzmagicom, jer super, drago mi je što će opet igrati, ali šta je tvoje trenutno quarterback stanje u Washingtonu? Pa, eto to. Pa, ne Heinekenu, ili, Heinekenu je broj 1. Siguran sam. Zato, mislim da... Ali koliko je to, koliko je to dobro? Sad, aj, pogledaj, bolje je Heinekenu, mnogo bolje nego Fitz, samo što ja mislim da neće pobediti. Ne, pa gledaš, ili može Heinekenu ja da te sigurno dovede do play-off pobede? Za malo? Za malo. Vrlo malo. Ono je bilo, ja mislim, na sreću je prvi put, jer Benz nekog sad scoutinga na njemu. Nisi fair, gledaš. Gledaš quarterbacka, surovi GM. Jesam, pa gledaš quarterbacka, pričaš fudbal, mislim... Koga je imao, nije imao trčanje, najbolje running back sezone mu nije igra utakmice. Jeste. Znači, bez trkača i bez drugog hvatača, on sam, koji nije igra utakmicu, ali to treba dobije tampu. Ali to je jedan meč, to mora gledati celu sezonu. Ja bih... Volio bi da izađeš na teren bez running backa, pa te vidim. Gde ja bih bio najgore sve to? Ja bih to opisao ovako. Fitz je doveden, samo da se Heinekenu ne i previše opustio, jer bez... Fica, ili da kažem neke opcije koje može da povede ekipu kroz sezonu, Fitz je to pokazao, Heinekenu može da se opusti i da kaže, ok, ovo je moje. Ovo je moje, ovo ne može niko da mi uzme. E, tu može da nastane problem. Mislim da je Rivera upravo to uradio da bi... I pritom, pazi, Heinekenu i Fitz po meni deli jednu dozu ludosti. Ljudi, Heinekenu sa onim trčanjima, jasno, onim skakanjima. Lud je, ali niko nije lud. Niko nije Fitz. Nije, ali ok, imaš ludog, evo ga luđi. Evo ga luđi, ne toliko da uči, već da mu pokažeš. Ovaj, hoćeš da budeš ovakav? Smernici. Hoćeš da budeš ovako lud? Da ideš od ekipe do ekipe posle? Jel, pazi, Ron Rivera je mnogo ozbiljen trener. Meni je to zanimljiv eksperiment Rivera i Fitz Magic. Ryan Fitzpatrick, za one koji eventualno ne znaju ko je Fitz Magic. Ali možda to može da bude nešto novo. Mada ne, ja više gledam ka Mixi, mislim da je Mixa tačno pogodio suštinu. Koliko je Fitz Magic, toliko znamo bude i Fitz Tragic. Jeste, ali ja mislim da si pogodio suštinu da će on zapravo da pobedi Heinekenu i to će biti to. I ništa više od toga. I onda će da bude 2 godine u Washingtonu i onda... Ćao, kategorički penzija. Odbijam da prihvatim vašu teoriju, ali sam je čuo. A čekaj, znači po tebi je zapravo Heinekenu i sadašnjost i budućnost Washingtona. Pa pazi, za budućnost bih ovako vidio jednu sezonu. Bolje da on bude quarterback. Da. Mnogo više razloga postoji da on bude quarterback trenutno. Jer moraju da idu u rebuilding. Znaš, imaju timove koji moraju da idu u rebuilding. Ako mu ne daš šansu, ne znaš da... Dao si mu, imamo, šta nam je uzorak, jedna utakmica.
I mali, iz te jedne utakmice si vidio, znači, niti je igrao s timom, niti je trenirao s timom, a bio je okej. Okay. Zamisli da ima trening kamp i da mu daš, ne znaš, mi ne znamo. Šta bi bilo s ovim svim quarterbackovima da nisu dobili svoju jednu sezonu da, da se izigraju? Zamisli da si Peytona Manninga ocenio nakon prve sezone, u kojoj je bio očajan. A nemam što porediš, mi ne mogu, stvarno. Mogu, ne, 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 sad, ali ne, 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 sad. Nemaš uopšte je bio prvi pik na draftu, to je bilo bukvalno jedan od najboljih kad je izlazio. Šesta runda. Šta bi bilo da mu nisi dao šansu da izađe na teren i da odigra? A realno nisi mu ni dao. Dao mu je Bog. Mislim, pa, da. A i ne samo to. A, kad je dobio šansu? Dobio šansu. Posle toga je Beličik stao uz njega. Ali to, to je bio big deal. Ali to mora da mu daš da proba. Da mislim, nikad nećeš znati da, da li je to to ili tako to je. Nije to. I drugo, on je vozio u tom trenutku ekipu. Svi su bili raspoloženi. To je Patriote 2001. Godina. De, gura tim se je priča. Već stao uz Heineke. To, to je vrlo važno. Yes. Vidao si odbrana. Yes. Mislim, svi, svi su klinci. Vidao sam na sideline-u viš da su svi bili uz njega, jer znaš šta najviše igrači vole? Saigrači. Kad daš sve o sebe, kad daš sve na terenu, što, sve što imaš, daš na terenu. Pa i da budeš loš, ali da si dao sve i da, da oni vide i da goriš ono za ekipu, ti si moj saigrač, to je to. I oni to imaju. E, i sad dolazi drugi lik koji isto sve to, samo... Znaš, puta tri ludost. Luđi da, 40 godina. Samo Rivera mi deluje kao da bi mogao da bude taj faktor koji će da uzemlji Fica dovoljno. Ne znam da si a, skeptičan, možda, da, ali Rivera mi deluje kao previše ozbiljno u celoj priči. Ako pogledaš Rivera, sve što da sada radi, radi je mnogo ozbiljno. Ne, ne uklopi mi se uopšte Fitz Magic u celu priču. Ok, stoji. Znaš, ja ću Jimmy ja samo da citiram, jer on ima ono koliko slučajnosti pre nego što više nije slučajno. Nije slučajno što čovjek okay. promenio 10 timova. Znači, stvarno nije. St. Louis, Cincinnati, Buffalo, Tennessee, Houston, Jetsi, Tampa, Miami i evo sada devet ekipa od Washington. Ja sam očekio Cleveland u nekom trenutku, ali se nije desio. Ne, ali pogledaj ovo, St. Louis, to su sada LA Ramsi, dakle bio si na zapadu NFC-a, pa si otišao na sever AFC-a u Cincinnati, pa si otišao na istok AFC-a u Buffalo, pa si otišao na jug u Tennessee. Nije Buffalo draftovo zapravo, tu je počeo da, svoje putovanje, ja mislim. U St. Louisu igrao prve utakmice. A, ili si u pravu, ili si u pravu. U St. Louisu da, igrao prve okay, utakmice, okay. To je 2005. A kad nije imao bradu još. Da, da. To, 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 to je davno. Da, a onda je otišao na istok AFC u Buffalo, pa jug smo rekli Tennessee, pa je ostao na jugu u Houstonu, pa se vratio na istok u Jetsa, pa je otišao na jug u NFC u Tampu, pa se vratio u istok, na istok AFC je bio u Miami, još za New England nije igrao, eto, samo još bio da ga angažuje u istok. Ono što je najsmešnije, u momentu kad je igrao za sve te timove, oni su bili ispod 50% uspešnosti. Svi timovi. Znači, osim Miami. Pa prošle godine, ono da, tamo. Da, da, da. Da, da. Pre dve, vi saberi i podeli srednju vrednost. Katastrofa. Znači, mislim, Washington isto je tim koji je imao prošle godine ispod 50. Ne znam, nisam siguran. Bolje mi je potez Andy Dalton u Berse, iskreno. Ja. Jest, hoćemo... Okay, mislim, da. On je upgrade, odnosno na Trubilskog. Vratit ćemo se na moje džetce, nemoj da brineš. Ne, ali ne, mislim okay, da je mislio, ovo zaista velika vest. Ili imamo još nešto za, za Washington? Mislim pa pazi, da... Fila i Dallas nisu mrnuli prstom, a Washington... Danas je potpisao svog quarterbacka i to je to. Je, to. Čekaj, moram da, da pobegnem. To su se pare potrošile. Lamar Miller running back, Curtis Samuel, to je već da, par malo. Samuel, i zašto jest. Je velika stvar, jer su ga znali iz Karoline, mislim, treneri. Tako da Rivera je doveo nekoga ko je hvatač koji može da radi sve. On je momak koji je gadget, može da bude running back, može da bude slot, može da bude s polja, može da igra u specijalnom timu i sad... McLaurin s jedne strane, pritom njih dvojica su bili šajgrači, da, da. Tako, tako da opet ovo je, dovodiš nešto. Ovo je ovaj Landry Beckham priča, jest, ja bih jest. Rekao. Pa da. Washington i, mi delo najozbiljniju diviziju. Tako je, Šarfa tagovali, Tyler Larson centar, David Mayo potpisao ugovor linebacker, William Jackson cornerback, ono lepih 40 milki. Nice. Znaš, mislim njihova odbrana bila dobra, meni je napad samo bio diskutabilan. Videli smo Thomasa Titanda, znali smo McLaurin, malo popune backfield na draftu. Oni su ova ekipa koja i dalje deluje ozbiljno, jer Dallas nije uradio ništa, Jerry Jones spava u ovom free agency-u, Ducky spava to je to. Spava svoje jahti, Dallas. Fila, ono... Vidjet ćemo. Bolje, bolje ništa nekako. Nije, nije gotovo dok nije gotovo. Ali zato Giantsi, Mike Glennon, pa Devontae Booker, John Jackie, Ross. Mike Glennon. Karijera backup quarterbacka, malo li... Svake godine po par milijuna. Izgleda isto kao Daniel Jones, samo malo drugačije. Samo malo starije. Ne, ne, mislim da on je gori od Jonesa. Onda ideja da se dovede neko da se Jones osjeća bolje. Šajs, ne delite Jonesa, dobro. Biće okej. Okay. Devontae Booker, John Ross, ajde malo neke dobro, brzine. Da. Odenigbo u defanzivnoj liniji, Kyle Rudolph.
na tight endu. Big deal. Tako da ono, dobijaju još jednog tight end Ingram. Sad i oni imaju taj jednog tight end koji je hvataš tight end i drugih koji je ono pravi tight end uz ofanzivnu liniju. To je sad bolje trčanje, Saquon Barkley. Mm. Ovo opet cela ta priča, mi delo je bolje. Leonard Williams potpisao ugovor jako je bio tagovan. Ono što sam i očekivao, mislim, stvarno ovde je bilo odlično sezono da bude samo tag, dobio ugovor. I Reggie Ragland na linebackeru. Popunjava se ekipa, mislim, i oni deluju bolje, oni su mi prošle godine delovali u jednom trenutku bolje od drugih, s tim što Danny Dimes ima ozbiljan problem što prodaje loptu. Kad se on povredio, onda je krenulo malo dole, seti se, realno. Ne, ima on dobre momente, imao je dve utakmice kada nije imao izgubljenu loptu, da, prve dve u karijeri. Anomalije. Neko ih je predvideo. Neko ih je ovdje spominjao. Ali okej. Okay. Dobro, ali trener je tu, rekao bih, ključna figura u cijeloj priči. Pazi, Dalton u Chicago, to mi tako gleda, sad razmišljam. To je kao kad ti kažu, znaš, ti ćeš za rođendan dobiješ Sony 5 i u kutiji nađeš običan Xbox. Znaš, ali pričalo, kutija od Sony 5. Da. A pričalo se, ma dolazi Russell Wilson, mislim, ponudu, imali su ozbiljnu ponudu, to se razumemo, tri pika prve runde, dva startera i tako, i su rekli ne. I onda ti potpišeš Daltona. Samo vidim ovako navijači Chicago, ono, a, Wilson, Dalton, kraj, ono, patosirani, ne znam šta se znaš desilo. Znaš šta je meni? Pa gledi, ali na godinu dana je, to je ono, ajde ovako, gde biramo, koga možemo na draftu, da li nam se sviđa nešto na draftu, dobro, ajde da popišemo nekog na godinu dana. Pa ćemo da vidimo šta će sledeći off-season da nam donese, jer ima quarterbackova koji dolaze sledeće godine da potpisuju ugovore koji su bili ono rookie pre 3-4, gde će postojati opcija koju im više ponudi. Mislim, ja iskreno nisam siguran da Baker Mayfield neće kaže, ok, šta mi nude Brownsi, a šta mi nude Bersi? Da. Pa Baker bio stvarno onda lud čovjek, imaš super ekipu u Brownsima. Šta ako Brownsi kažu, ok, ne znam ako ova sezona bude loša, oni kažu, pa nije nisi to to. Nisi puno radio. Sam sekret, pa dobro, mislim, ok, to je da, imaš i mislo za to. Za Bersa je ovo najbezbolnije rešenje, aj tako da kažem. Mislim, nije, što kažeš, nije idealno. Znaš šta je najsmešnije, oni su prošle godine mogli Daltona potpišu za mnogo manje pare. Pa dobro. Prošle dobro. Godine su verovali platili da Mitch su. Može nešto da uradi kada bude imao pritisak jer je Foles tu. Jer jeste, i Foles je bio tu i šta je Mitch uradio? Ništa. Šta je Foles uradio? Ništa. I sad imaju Folesa i eto, doveli su Daltona. Ne znam. Jel, taj, Chicago, ne znam da li je ikad u istoriji imao, da kažeš, baš dobro quarterback. Pa ono, Jay Cutler. Ali okej, pojačali... Ni ofanzivnu liniju nisu pojačali mnogo i Fedi je došao i Seattle i sve ostalo ide ono pretumbavanje kinte da igrači dobijaju kasnije da bi izašli iz minusa. Mislim da ideja sa Daltonom samo da ekipa kaže ok, imamo nekoga ko konačno je bar u nekom trenutku svoje karijere imao sezonu, imao brojke, imao... Iš ulozi u playoff redovno. Tako je. Ali ono što mene plaši kada pričamo o Andy Daltonu, to je ta sposobnost da bude lider. Pogledao sam skoro neki mim na internetu koji se zove Andy Dalton i mogu da je motiviše da napravim sandvič. I recimo neko njegove poslednje, predposlednje sezone u Cincinnati gde on bukvalno pred izlazak na teren kada je svoj sajeg rečio, e ljudi, ajde da uradimo naš posao jer to se od nas očekuje 1, 2, 3 i ostatak ipak Bengals. Bukvalno ono kao, depresivno. Gospode, šta si nam rekao. E, sad me zanima kako će on da, pazi, pitao mi u toj ekipi, on bio ikona. I bio ono, on Ridge, logo, naranđa, znaš red kao. Red Rifle. Da, Red Rifle, pa hoću da kažem ono, lice franšize. Ne, čekaj, i Bears imaju naranđastu boju. Imaju, možda će to da mu legne, ali šao na stranu. Sad me pitanje je šta on može da uradi u ono, devastiranom napadu, moralu napada Chicago Bears. Pa gledaj, ja ne vidim kako može da bude gori od Mitcha. Joj, nemoj ne izazivaj. Mitch, pa moram. Pazi, Mitch bar može trči, ako ništa drugo... E, trči bi povedi. Može, viš. Može, ali mu nisu dali, ja se slažem. Pa da, Dalton, pa... Gledaj, on je u početku drugi... trčao i onda na kraju kada je krenuo se povređuju na tim trčima, počeo da trče sa dozom straha, nemaš trčiš tako. Ako trčiš, ideš all in, mislim. Jeste. On se povredio dva puta i posle toga svako trčanje je bilo, tačno ga vidiš da govor tela mu je... Idemo out. Oču nemoj, neću. Nemoj udar. Pa, to nije okej. Okay. Znate koje tim mene, dva tima moram da kažem koje su mene oduševili, jer su bili ono raspati moji prošle godine, to su Houston i Jacksonville, oni su napravili mali milion poteza. Ja bih dobili Jetsa, ali okej. Okay. Da, dobro, Jetsa imaju mnogo... Baš hoćeš o Jetsima da pričamo. Pa da, možemo, ali ima manje poteza, pa bi ono da krenemo od Houstona, koji je ono, Ryan Finley, Tyrod Taylor na quarterbacku. Šta dobiješ Tyrodom Taylorom, ajde Finley mi ne toliko, ne, sličan playbook može da uradi koji da Sean ako odluči da igra. Mislim, ajde da kažemo da ne gubiš
toliko, jer je taj Rod bar profesionalna, sad gubiš mnogo na kvalitetu quarterbacka, ali ajde, nećemo tamo. Ako daš, on neće, šta mu se radi? Neće, pa neće, oni su da, naši drugu da. Dvojicu quarterbackova. Mark Ingram, running back, rekli smo, Andre Roberts, koji igra specijalni tim, koji može da igra i kao hvatač, da popuni tu dubinu, Alex Erickson, slot hvatač, Dante Moncrief takođe, jako dobar slot hvatač, koji ono, to su igrači koji dugo nisu igrali, igrači koji moraju da se dokažu, a svi su popisani fazon na godinu dana. Da, da. Šta to govori? Ajde da se popunimo, da ne budemo očaj ove godine, pa ćemo još i da draftujemo one. Koji treba se dokažu, ne nama, nego svima, i ono, neko će iskočiti. Pharaoh Brown, tight end. Ryan Izzo, tight end. Marcus Cannon, tackle. Justin McCray, guard. Justin Britt, ofenzivna linija. Shaq Lawson, defenzivna, dobar igrač, jedan od boljih. Derrick Rivers, takođe. Malik Collins, jako dobar D-tackle. Opet, defenzivna linija, to je nešto što nam treba. Kamu Gradual Hill, koji igrao i u Philly. Sasvim solidan linebacker. Christian Kirksey, koji je odigrao lošu sezonu, sad mora se dokaže dobro. Ako hoće pare. Vernon Hargreaves, Desmond King, dobar cornerback, koji je na kraju eto, došao. Da. Iz Tennessee-a ostao u diviziji, pa onda Terence Brooks na safety-u, Cam Johnson na pantu. Šta mi govori, ok, ajde da se popunimo. I ovaj tim mi delo bolje 10 puta nego one prethodne sezone. Ma vidi. Da igra Deshaun, ne bih otpisao. Samo da kažem da igra Deshaun Watson sa ovom ekipom i da draftuju nekog u ofenzivnoj liniji, meni bi ovo bio tim. Reci. Ono što su oni sad uradili, doveli su... Veterane, doveli su imena, ajde tako da kažem. Dokazan igrač. Pa, donekle, znači. Igrač od kojih znaš da ćeš dobiti, da. Ajde tako da kažem. I koji imaju potencijal da te možda iznenade. U pozitivnom smeru, naravno. I mislim da i to jeste jedna od tih karti na koje oni žele da zaigraju. Ne toliko rebuild ove godine, koliko ono rebrand, u smislu, evo, ne odimo nekoga koji je pobeđivao, koji je bio u ekipi, koja zna da pobeđuje, koji ono ulazi u utakmicu sa idejom, hoće pobedu. A ne ono, Texans si prošle godine, ajde da se završiš koliko ima, koja je ovo nedelja osma. Ja, a znaš zašto? Zato što generalno AFC Jug, ja ne znam šta očekujemo te divizije. Jer Real Tennessee je poprilično Kolce. Slabiji. Da, Kolci deluju kao glavni favoriti, ali opet ta quarterback situacija, ne znam kakav će Vance da bude sve. I Texansi gledaju, pa, dovedemo nekoliko solidnih igrača, ako ostane Watson, mi možemo čak i da osvojimo ovu diviziju. Realno sa koliko, 9-8... Da Watson igra, oni bi bili nepredvidivi tim. Jer je njihova najveća mana bila linija skrimidža, tu su bili jako slabi, bukvalno su se svi iživljavali nad njima. Ove godine sumnjam da bi bilo tako da i on. Ali tu. Mikse, ja bih dodao i hvatače, realno. Jesu uvek bili ono kao priča, tipa Will Fuller, da, okej, kao prošla godina konačno je to zaličeno nešto, ali opet, znaš, nije uradio ništa. Nije ispunio potencijal. Pa ne samo to, nego kao, ok, šta je on doprinio toj ekipi, šta je ta ekipa pa generalno? On ništa, ali iskreno meni iznenadio Cooks, koji ono, konstantno igra dobro u svim timovima, sad, ok, malo mu ne ide da ostane negde duže, ali opet, on je godinama 1000 yardi. I ima tu potencijala. Ja mislim da Houston nije toliko potonuo nakon ovoga što su radili, što kažeš, rebrand koji je ono, prva faza rebuilda. Tako je. Ali da igra Watson, bili bi mnogo bolje nego što će inače biti, a ja verujem da neće on igrati. Jacksonville, oni su tek potpisali. Yes. Carlos Hyde na running backu, sad imaju dva dobra running backa. Jamal Agnew, specijalni tim, i hvatač Philip Dorsett, hvatač Marvin Jones, jako produktivan hvatač, vertikalna opcija, X hvatač, koji je mentor, u Cincy-u, on je dalje igra na visokom nivou, i u Cincy-u i Detroitu, verujem mi, post i fade, da mogu da biram kome ću da bacim u Detroitu, kad je otišao Calvin Johnson, Marvin Jones. Marvin Jones ima takav osjećaj da locira loptu, mekane ruke. Ima nekako rastegljiv, zna da si iz kobelja iz tekla. Jako dobar hvatač. Jedan ono underrated hvatač koji mnogo može. Zamisli ruki quarterback sad i da izaberu još par nekih opcija. Imaju i Clarka, Čarka, da, i imaju i ovog Šenolta. Tako je. Sad imaju dubinu, imaju taj spoj mladosti i iskustva. Kogod da bude quarterback, ja verujem da će biti Trevor Lawrence, ovo mu je, olakšava mnogo priču. Cam Robinson, Tyler Shettina u ofanzivnu liniji, draftovat će verovatno ili dovesti još nekog u ofanzivnu liniji. Novi je trener, novi će biti sistem, sve kreće iz početka i odbrana koja je delovala onako u jednom trenutku jedan od najboljih u NFL-u, pa onda jedan strmoglavi pad gde su draftovali par igrača, ostavili dvojicu od koliko 6 pro bolera, što je bilo 6-7. Ko je to, Miles Jackson? Da, i Josh Allen u defanzivnu liniji. Pa dobro, on je draftan pre 2 godine. Brutalan igrač. Da. I doveli su još i Smuta i Alualua iz
Pittsburgh ako igra jako dobro, Jihada Warda iz Baltimora, Malcolma Browna, defanzivnog tekla, i Roya Robertsona Harrisa, pa Sidneya Jonesa, Shaquilla Griffina, Rudia Forda, Rayshona Jenkinsa na defanzivnim bekovima. I to nije kraj. Znači, oni imaju cap, imaju draft, imaju mnogo pikova, oni će tek da zaokruže ovo i šta, što si rekao lepo. Igraju diviziju koju se bukvalno ništa ne zna. Yes. Zašto ne bi bar bili egal? Zašto ne bi bili na 50%? Ko može da kaže da će Jacksonville, ko prošle godine, što smo rekli svi, ono, imati 2-3 pobede? Da. Ove godine nisam siguran. Sad ovde već ima talenta. I spojit će to neku mladost, ludost i iskustvo. Mislim da će oni sledeće godine biti Bengalsi od ove. Dokle god bude prvi pik na draftu, aj neću da kažem Lawrence, ali mislim na njega. Dokle mu god bude bio zdrav, mislim daj Bož da bude zdrav zauvek, ali hoću da kažem da ukoliko njega draftuju ili bilo kog drugog quarterbacka i pruže mu šansu, a sve delo da će tako biti, mislim da oni mogu biti Bengalsi od ove godine, odnosno ekipa koja svaki meč igra neizvesno i ima šanse da pobedi. Pa i kao Chargers. Pogotovo ove u svojoj diviziji. Mislim baš da će više biti kao Chargersi zato što im divizija je slaba. Bengalsi su i morali stvarno da budu... A dobro, znaš, igrali su stvarno dobro dok je igrao. Jesu. Jesu, igrali su, ali opet kad gledaj, imaš Baltimore dva puta, Pittsburgh, imaš Cleveland koji je dobar. To baš je mnogo veliko opterećenje, stvarno. Već uličnu meč i gledaš, pa verovatno će bude izgubi. A ovog sad ovde, mi možemo njih dobiti, nisu oni bolji. Bar će u Houston i Jacksonville biti derbi. Biće. Da ćemo, kada pričamo o Houstonu, da se dotaknemo i teme. Pa možemo, ajde. Teme, mislim, ne možemo da pobegnemo od teme. Tema je drama. Velika je tema, evo, još 5 žena je podnelo tužbu protiv Deshauna. Jel 7 ukupno? 12 je sad ukupno. Ja. Mogu da vam kažem da nemam pojma šta se dešava. Da. Ali nisu nije kriminalna optužba, nego civilna. Sad, ja ne znam razliku to. Može ovo građanska parnica, pa jednostavno. Imaš dve su situacije. Slično se dešavalo sa O.J. Simpsonom, koji je oslobođen kada govorimo o tužbi koju je podnela od javni tužilac, i drugo je kada te tuži neko kao građanska parnica. Ukoliko jedno je krivična istraga, drugo je zapravo nešto što je, ukoliko budeš osuđen, se završava na novcu, ali ne možeš da ideš u zatvor, makar je tako u Republici Srbiji. Da, celebrity tužba. Pa, znaš kako, to su sada, to tužbe su vrlo ozbiljne, mnogo je ljudi tu, mnogo je žena, 12 ih je, da. Sve ih predstavlja jedna osoba, to je ono što je Tony Busby, ali ono što dobar je tu... Dobar prijatelj vlasnik. Jeste, ali slučajno. Su... Pa sad, znaš, Niko slučajno. To je sada... Znate je sada... da ga čeka Antonio Brown scenariju. Vidi, ne znam šta ga čeka. Pazi, sam je napravio sebi to sve. Ali činjenica da je opšti haos nastao. Za one koji ne znaju, 7 žena je podnelo tužbu, sve su pojedinačno podnele tužbu, još 5 žena je izašlo. Za seksualni napad, seksualno zlostavljanje. On je rekao da se nije ponašao neprikladno. Međutim, ukoliko se to nastavi, postoji mogućnost da će javni tužilac da kaže zainteresan sam za ovaj slučaj. I onda se pokreće krivična istraga. Potpada pod krivicu po američkom pravosuđu, ne znam. Ali ne znam kako će NFL da tretira ukoliko ima postupak, da li će ga suspendovati? Pa to sve zavisi, ne rekao da znači, si Antonio Brown. Antonio Brown imao i druge neke, kažemo, kiksevi ljudi ga gledaju drugačije. Znači, Watson je generalno u karijeri bio, uvijek su gledali kao dobar saigrač i sve to. Za koji period je u pitanju optužba? College, NFL? NFL. Znači, sadašnji period. Sadašnji period kada je slavan. Okay. Međutim, tu ima, ajmo preambula pre nego što bilo gde krenemo. Svaka optužba je vrlo ozbiljna. Međutim, svaki čovjek je nedužan dok se ne dokaže. Suprotno, po zakonu. S druge strane, ukoliko je to učinio, nema šta da se priča, za ozbiljnu osudu je. Ne znamo da li je učinio i šta je učinio. Činjenica je da tužba postoji. E sada, ako gledamo, ajmo da pretpostavimo ovako. Tri scenarije. Ponašao se tako kako ga optužuju da se ponašao i samim tim ja se nadam da će dobiti sve što zasluži na sudu. A druga scenarija, ponašao se s nekima jeste, s nekima nije, opet manje više istu stvar zaslužuje. Treći scenarij, nije se tako ponašao, ovo je deo političko-financijske borbe. Jer ono što je tu problem, ako ga optužiš kao Houston, a ne kažem da je to Houston učinio, ali ako si to učinio, šta ti dobijaš time? Ne dobijaš quarterbacka koga zadržavaš u ekipi, ali možeš da ga katuješ bez ikakvih posljedica. Ne duguješ mu nikakav novac. Dakle, oslobađaš salary cap, oslobađaš platu. Ne tvrdim ni jedno, ni drugo, ni treće. To su više su ozbiljne stvari. Da, samo razmataš opcije. Tako je. Sada ovo je neka vrsta pogleda sa strane iz perspektive biznisa koji se zove NFL. Međutim, pre toga ljudi su najvažniji, ukoliko su te žene zaista povređene, nema šta, čovjek je onda, daj sad da ne koristim tešku terminologiju, jer ne znamo da li je dok se na sudu ne pokaže ali šta se desi. Ja bih rekao samo jedno sad, čini mi se da je granica pređena.
to je to. Da, mislim da je granica pređena, sad da već previše ozbiljno. Više biti pa, neće. Ne vidim gde će na, biti, ali 12 žena. To je, ako je to istina, ili da, i da nije, da je samo optužen, to, ako je Houston, ako mi mislim, ne kažemo mi da je sad direktno tim Houstona iza svega ovoga, naravno, daleko od toga, ali to utiče na njegovu vrednost ako hoće ga draftuju. Isplatuje se ako hoće ga klasu. Čuj, utiče ti na ljudsku pikuju. Reputaciju. Da, da, da. A zamisli kako ali ćeš sutra... Ali to Houstonu, na... ka, ne, naš, ne odgovara. Ali vidi, Vanja, on je i dalje čovek. Mi govorimo o čoveku. On sutra treba decu dovedu u vrtić. Ako si ti osuđeni zločinac koji je napastvalo žene, ti si u katastrofalnim problemima. A zamisli ovaj scenariju koji nisi rekao. Da što on odluči da će ipak da igra za Houston i odjednom sve optužbe budu odbačene. Da, vidi, da, nije nemoguće vidi četvrti scenarij, mislim da je Jimmy pravo. Mislim da je granica pređena. Da, jer vidi, sad si pokrenuo medijsku mašinu. Bilo gde da si je pokrenuo. Dobro, devojke mogu da se zadovoljim, ako je tako neki skem, mogu da se zadovoljim. Da li zaista misliš da će ovo tek tako stati? Pa joj, ja, koliko znam, Kobe Bryant isto bio otpušen, pa je otpužen, pa je nastavio da igra i sve je bilo okej, da? Ali pazi ovo, samo jedno pitanje. Okej, Vanja lepo rekao i ja moram da se složim s time, polazim od one pretpostavke što si rekao, nemamo dokaze, ne možemo da tvrdim. Ali, malo miriše na ono Antonio Brown scenariju u smislu, baš je bilo čudno da kad se raskrstio sa Raidersima nekoga tuže, nekoga tuži. Ovde se dešava nešto slično, on zahteva nešto, ima problem sa klubom, odjednom stižu tužbe. Ne upirem prstom ni u koga, ali, da li misliš da on sada, šta god, da se dogovori sa klubom, da će onda doći da bude produktivan u toj sredini? Znaš, nemoguće, onda postaje njihov zatvorenik. A da li si ti poster boy više? Da li ti možeš sada da okačiš Deshauna Watsona u vrtiću ili školu i kažeš dođite da igrate flag football? Posle određenog vremena mislim da možeš. U ovo trenutno doba, socijalne mreže, sve vesti sve idu tako brzo i mislim da će ljudi, nažalost, posle par godina to zaboraviti. Ali par godina od danas, Deshaun više nema godina koliko ima, pitanje da li u tim par godina sedi na sedi ako gledamo, ako kažemo da će igrati, da će se to rešiti nekako, ja samo u tom smjeru gledam, to će posle 2-3 godine ljudi da zaborave. I to ali, je prosto, mislim, to je nažalost tako. Znaš kako, ima tu par stvari. Prvo, hajde, diskutujemo, nemamo predstavu šta se tačno dogodilo. I da ponovit ću, ukoliko je nešto učinio, što nije trebalo da učini, nema o čemu da diskutujemo, ali ne znamo, a šta ukoliko nije učinio, sve to problematično krajnje, nisam sudija, nisam sud, a čekat ćemo da se završi ta cijela priča, međutim, do tada, ovo sigurno već ima posledice na njega. Već imaš posledice i imaš dve situacije. Jedna, ako postoji osnovana sumnja, znaš, kako bi se ti osjećao da neko kaže za nekoga koga znaš i vidi, on je napastvao 12 žena. Čekaj, sad, tebi po prirodi stvari se pitaš, je li on stvarno to učinio? I drugo, ako je on bio do sada super momak, dobar dečko, i odjednom, to je sunovrat ozbiljan, potencijalni sunovrat, jer ovo ne jenjava, pre 4 sata još 5 žena, znaš, šta će biti do ponedeljka? Ko zna. Ko zna, razumeš, to kad se zakotrlja, čak i ako se dokaže, ne, ništa se nije desilo, tebi je već ukaljena, već si vidi, imaš i ljude koji vole da gledaju kako ljudi propadaju i koji uživaju tome, hrane se time, nažalost, ali to ti, sad mi ne znamo, kažem ti, tema je gotovo nemoguća, ali ne možemo pobegnemo nje. Deshaun Watson je jedna od najvećih zvezda NFL. Mogu da dodam ovo, ispraviti ako grešim, Peterson isto imao sličan problem, samo je bilo nasilje u porodici, tako da. Sad, eto. Pa, koliko se sada posle tih silnih godina, koliko je prošlo, da se to neko seća kad pomisli na Peterson? Ali nije isto. Zašto nije isto? Zato što je razlika u vremenu, a ono što je on uradio, mislim, on možda uzo ti prut. Ne, ali mi smo to preživjeli. A taj Rick Hill je i devojku i sina. Karim Hunt, ej. Ali Hill je bio... Na korak da bude izbačen iz lige. On to uradio na koleđu. Ali opet, ali je opravdanje nikako. Da, postoji samo jedna razlika. On je bio uz tim i tim stao uz njega. Mnogo dobro, znači. Stao uz njega pa to... u smislu, da, ako je kriv, ono, ko što je Srđan sad lepo stao uz njega. U smislu, ako si kriv, si, nema šta da pričamo. Ako nisi kriv, tu smo za tebe. Nešto da mislim da ovaj scenariju bilo... nije sa Watsonom. Da Houston neće biti, ako nisi kriv, tu smo za tebe. Isto, slaže se, ali Hill neće se više vraćati na to. Bili su dokazi da je kriv. Nije bio optužen. Vanja, ti si de facto u pravu, ali će šteta već biti načinjena. Da. Jer vidi, mi pričamo Petersonu, AP je takođe pretrpio štetu zbog toga. Zasluženo ili ne, znaš ko sam ja sada sudim, ali činjenica je da se to desilo. Ako ćemo gledamo najekstremnije slučajeve, dva najekstremnije slučaje su O.J. Simpson i Michael Vick.
Michael Vick je organizovao borbe pasa. Nije. Dobro, i Ray Rice. I Ray Rice je imao ono, pa, ono pesničenje. Nikad se nije vratio više. Nikad se, evo, on, Vick je samo se... dopustio da se to deša na njegovom imanju. Okej, okay, ali vidi, to ti je, to ti je saučesništvo. Da, da. To je saučesništvo. I zato je, mislim, zato je čovjek otišao, u zatvoru. Pazi, od čoveka koji je, izvini, definisao franšizu, bio franšizni quarterback, je levoruki, genijalni, prvi te generacije, Michael Vick. Definisao poziciju, redefinisao. Tako je, redefinisao je, došao je od toga da bude odmetnik, da je završio u zatvoru, odslužio svoju kaznu. Ej, konačno, ako živimo u društvu koje smatra da si odslužio svoje, odslužio si svoje. Ne, ja ne mogu da prihvatim da pustiš da se organizuju borave pasa, meni to nenormalno, ali on je to učinio. Vidi, ali to je promenilo njegovu karijeru u potpunosti, u koren. Glavač, evo, ja bih, vratio se, glavač, ja bih, ali nikad nije bio on. Sumirao možda ovako, ako se, mislim, iz moje perspektive. On već ima konflikt sa svojom ekipom, okej? Okay? To je već ono, podiže obrvu, što bi rekli, svih drugih vlasnika, okej, okay, i da ga dovedemo, šta dobijamo. E sad imaš na sve to još i ovo. Znaš, mislim da ono, negativan publicitet u NFL-u nije nešto što baš svi prigrle. Mislim, ni Antonio Brown nije baš tako imao ponude pa mogao da bira nakon Raidersa. Znaš šta je razlika? NFL je tu vrlo zanimljiv. Koliko si produktivan i koliko praviš probleme. Ako problemi prevazila se produktivnost, ne želim... I koju tako... poziciju igraš, to je naj... da. To je u stvari u NFL-u najjače. Gledaj, hvatač, ok, dobar si hvatač, najbolje su u NFL-u. Koliko hvatača izađe godišnje na draft, koliko je dobri, koliko dobrih quarterbackova izađe da su Pro Bowl i top 5, malo. Je. Koliko ovakvih talenta u 10 godina? Pa je, ali i draft je mač sa... da, ne, ali hoću da kažem nešto drugo. Kad si quarterback, do neke, do jedne mere si zašto. Pogledaj Roethlisbergera. Isto, šta je on imao prve tri godine, isto imao haos. Katastrofa. Ime stao iza njega. Zumeš, i sad, da li opravdam nešto ili ne? Apsolutno ne, nikako nasilje nije nad kim ne opravdam, to je katastrofa. Ali ovde sada govorimo o tome da, znaš, njegova karijera je nepobitno promenjena. Koliko meri to ne znamo, ali mislim da Jimmy u pravu, sada smo već došli od tog momenta kada nema nazad. Kada u njihovom odnosu nema nazad. Bez obzira da li je ovo uticaj Houstona i ekipe ili ne. Ili se slučajno desilo da u tom momentu neko izađe i kaže, ok, vidi, mi to ne znamo. Mi čak ne bih rekao ni Houstona kao tima, već vlasnika. Ali bez obzira, ali, znaš, da, to je... a to je opet, vidi, on predstavlja taj tim. On predstavlja taj tim. Neki lična vendeta u pitanju, mislim, to se radi više kroz Houston. To opet će to uticati na njihov odnos. Mislim da je veoma važna priča, teška je priča, zato što otvara mnoge teme i imamo milion tu sad situacija različitih. Što se tiče Raya Ricea, čovjek je... Ne, ono je katastrofa. Ali nije ista situacija. Ali on je imao... Ovo je nešto drugo. Tako ali je. Vidi, ovo je za sad rekla, kazala, tako ono je idiot. Tako je, ono je snimao, tako je, ono je... Da. Ne, drugu reč ne. Ne možeš ništa drugo da kažeš, yes. Čo, ali to okej. Okay. Ali ja što Miksa kaže, Baltimore, pozicija i to... U Baltimoru je bila, da kažemo, slična situacija. Ray Lewis imao ozbiljne optužbe. Pa Ray Lewis... Kad je ulazio u NFL. Ne, neću kažem šta je uradio, ali... Klub stao, da kažemo, jednom, u nekom obliku je stao uz njega. U Ray Ricea nije stao. Da, to i to je razlika kad imaš, kad klub stane uz nekoga. To je tamna strana profesionalnog sporta. To je ono što ti kažem, produktivnost, problem. Oni da, ali Ray Rice je bio produktivan. Ne možeš reći da nije. Bio je top... poređeno sa Ray Lewisom. Ali ne, to, tako su oni videli to. To je ne opravda njihov što su stali iza njega i ovog. Oni su ga, aha, Ray Lewis, kapitan, najbolji igrač, Ray Rice. U pravu si, ali postoji rekla, kazala i dokaz. Yes. Ništa ne može da ti pokaže nešto nego video snimak, mislim. Pa što ono, video snimak. U full HD-u. to je, pazi, video snimak, ono je rekla, kazala. Ti ćeš lakše da pređeš rekla, kazala, jer to je ono, ok, pa bilo je priča, ovo ono, da li jeste, da li nije, ko je, šta je, da. I ovo je, mislim, rekla, kazala, jer nema dokaza. Mi još tako, uvek ne znamo tačno, ne znamo ni ko su te žene, ne znamo ni tačno šta se desilo. One traže obeštećenje finansijsko, traže da se pokrije sudski troškovi, to je ono za sada šta se traži. Ali ponavljam, ako se javni tužilac zainteresuje za slučaj, što mi ne bi iznenadilo, pogotovo u državi Teksas da se zainteresuje, ti sutra možeš da imaš krivičnu prijavu. I to je ne promena. Možeš da zamisliš sponzore koji kažu, važi, mi ćemo sada da sponzorišemo čoveka koji je pod krivičnom istragom za zlostavljanje žene. Obično će da ga pozove i da kažu cut ties. Jeste, jer to ti je... Poče nosiš drugu marku. Pa to ti je, piše ti u ugovoru. Znaš one majice što ti poslao. Možda ih vratiš. Razumeš, i to jeste je big deal, zato što te neko asocira, znači ti imaš direktnu vezu, nosi, ne znam, evo, Jimmy ima... Ajde, gledamo sport, Tiger Woods je izgubio silne sponzore. A on je bio realno, mislim, pomisliš golf, to je tako. Tako je. Jeste, ali isto tako bio... Pazi, on je bio neveran, on nije prekrašio
prekršio zakon na taj način na koji, da, koji se optužuje do Šamoca. A to ti to, reputacija strada i onda comeback story. Vraća se posle toliko godina. Sad ga svi opet vole. Pa da, da, sad je opet pao niz liticu, slomio noge čovjek. A, da, sad, ne, ne, ali imić se njemu vratio. I dalje ga vole, pa ne. Znaš, to je potpuno, to je, ali to je vrlo ozbiljna jedna društvena tema. Ok, nemamo damu za stolom, ali treba i dama da bude ovde prisutna. Znaš, mi nikad nismo prošli kroz taj moment. Ne, to si pravo. Znaš, da čujemo šta imaju žene da kažu po tom pitanju. Devojke, ako ste tu negde, oglasite se. Da, mislim, ono, uz vas smo, imamo ovde. Pa to jesmo, apsolutno. Šta to piše? To se od jutra sa obneob nešto, Smiljan i Braku su nešto slikali. Ne znam šta je to, nisam pije. Sve jedno, ali mislim, evo poruka je, evo, da. Poruka, podrška je važna. Tako je, tako je. Tako da, okej, okay, da, u ovom slučaju podrška, ne, zaista, pogotovo što to ozbiljne, ozbiljne optužbe. Jeste. Sređeni, okay, Jetsi. Jetsi. Hajmo završimo free agent sa Jetsima. Da, da. Pa dobro, gledaj, imam, svi timovi su radili dosta, ali da se zadržimo lošim timovima jer njihova razlika u stvari. No, ozbiljne. Pa je, pa sve vreme pričamo o timovima koji su ono ispod margine, zašto? Jer oni će, oni su napravili najveću nećemo razliku. Ovi dobri timovi koji odrade tri poteza, to smo već rekli. Smirajte, izvini. Šta? Ja guram mikrofon, onda me Jimmy ubeži mikrofon. E, ali Jetsi, Corey Davis. Corey Davis, tako je. Da. New York Jet, ljudi, veliko, yes, veliko pojačanje. Mislim, realno, Davis je... Platili smo, ali vredi. Jeste, ali Davis je iskupio ove sezone u Tennessee-u i lepo, na, lepo se prodao, da tako kažem. Koliki je ugovor? 3 godine, 37,5 miliona. Pa, bolje nego Dagolar, realno. Kako, nije ni toliko veliko, stvarno, za Corey Davis-a, koji po meni bolje hvatač. Mnogo bolje hvatač od Dagolara, nije to bilo ni dovođeno u pitanje, on je stavljen u onaj top 6-7 hvatača ove godine, Agudor nije, on je bio top, nije ni bio top 10, ja mislim. Ma nije bio možda ove top 25-30. Ali kada govorimo, što je Jimmy rekao, trebao se dokaže, dokazao se, jeste, bio prvi pik na draftu, mm-hmm, krupnije, bolje blokio. Vidio, i bit će broj 1 u Jetsima. No, sigurno. Siguran sam. Pa nemoj drugog. Ja drugu. Mislim, pokazaš mi stakle, rekao vidio. Ne, ne, ne. Kom, ne, ne. Neka. I Keelan Cole. Još jedno ime na poziciji, da, hvatača za Jetse. Momak koji je igrao za Jagse. Jagsi, Jetsi. Ovaj, sve to povest. Da, ali mislim da je takođe jedan hvatač koji može da bude faktor promene u toj ekipi. Srki... Doveli su malo talenta, eto, Carl Lawson, mm-hmm, LaMarcus Joyner. To ti kažem, ali Lawson je najplaćeniji zapravo, jeste, u cijeloj priči. Pa on je najbolji od ovih, pa, igrača koji su doveli. Mislim, jer je sve što radi na terenu konstantan je dosta. Corey Davis ima ovo jednu sezonu i mi se nadamo da će nastaviti konstantno sa Lawson, je već konstantan par godina. I LaMarcus Joyner je onako jedna veteranska akvizicija koja će dosta značiti. Mislim, dobar igrač, iskreno, na toj poziciji. I da ne zaboravimo da nismo doveli Juju-a. Juju je ostao Pittsburghu. Juju traži, nije ostao. Jeste. Ostao 8 miliona jedna godina. A on verovatno video da nije dobio koliko je hteo. Da je tražio 18 i očigledno toliko bio izodbijan da je rekao okej. Ajme, ima priča da je on odbio kao ekipe. Pa bazi, s obzirom da je prošle nije na Instagramu glasao da se ne vraća u Pittsburgh i sad se vratio, sve ti jasno. Mislim da je Juju nezreo i da je to problem broj 1. Da, izvini, to je upravo to danas i tweetovao. Morat će, ne znam šta da učine da me odvoje od mog Pittsburgha. Baš. Okay. Kao, evo ti 19 miliona. E pa da, to sam zaboravio, taj moment. Pa to je, ali James Crowder je u toj priči dobro prošao. Te ja se pitam, da li na kraju sad ostaje Darnold ili se draftuje kogod? Da li ostaje? Pa evo, to je baš bila diskusija. Ja mislim da će ostati tu. Jimmy zapravo već više puta napomenuo. Da rekli će, su da, će da, je, da primaju pozive za Darnolda. A sad ovim potezima deluje obroče. A dobro, primali su poziv, možda telefon nije zvonio. Eaglesi? Šalim se pozivka. Znači, kao primamo pozive, zovite. Ja, San Francisco je bio zainteresovan. To se zna, i Denver isto sad. Pa dobro, oni su imali vjerojatno scenariju ako oni utope svog potrebe kada da pronađu drugog. Ali, pa da. Znači, to su sve ono pregovori. Ljudi, ali ajde da vidimo Sema Darnolda i jednu ozbiljniju ekipu, da vidimo šta čovjek može bez da Adama Gejsa kao glavnog trenera. Samo to, da je ozbiljnija ekipa to. Nije, ali bez Adama Gejsa. Dobro, bolja ekipa, bolje divizije. Yes. Nema veze, faktor. Nema veze. A to će nas učiniti boljima.
Moraju ofanzivnom linijom baš da poprave da bi dali realno Darnoldu neku šansu. Draft, prva runda će nam reći kako razmišlja. Ako draftuju quarterback, ova sezona je po meni piši propalo. Ako draftuju ofanzivnu liniju, Salah je rešio da, da ne odustane od ove godine. Ajde, tako da kažeš, rešio je da draftuju cornerback. Da. Rešio je da ne, rešio je da će Darnold da ostane. Ako draftuju ofanzivnu tekla ili hvatača. Da mu pruži šansu, da. Ajde tako da kažemo. Jer sledeće godine je slaba neki konkurencija što tiče quarterbacka koji izlaze. Tako da ako sad ne draftuju, mislim da Darnold ostaje Jets. Ajde da spomenemo još neka velika imena barem, ako nećemo cele ekipe. Patrick Peterson u Minnesota. Šokantno. Pa mora negde da nađe. Ja mislim da je zbog para. Pa možda i zbog trenera. Jer veterani ne vole da igraju u sistemu gde je ono trener nov. Mislim, Zimmer je defanzivni guru. Dođeš kod njega, već si ono jako pametan, pro bowler. Možeš samo da se bolje pokažeš ako još ima gasa ono, u tvom rezervaru da negde drugde posle odeš i odigraš ili ovde da se dogada. Znaš, i dalje postoji za njega. Nije kao ovaj sezonni kraj. Kao, to je to. Ne mora da znači. Samo je dostigao neki vrhunac. On 2-3 godine se već žalio da ne bi ostao u Arizoni, pa je pričao s Lerijem, pa je ostao u Arizoni, Arizona u rebuildu. Sad dolazi tu Minnesota. Ta Minnesota je tim koji ono, možda i ne mora. A zna, ja sam ga zamišljao da će ostati u Cardinalsima. Ba, ja sam ga vidio kao ceo život u Arizoni. Ma jok, vidi. Arizona ga nije videla ceo život u Arizoni. Jednom je pređena granica, ono, razmišljao o tome da ode, tako? Pa kaže, da. Miksa pričao je sa Lerijem, pa je ostao. Ne, on, čim se jednom javila ideja da treba da ode, on treba da ode. Šteta, mislim da izabro pogrešno vreme. Pa, dobro, okej, okay. Mislim, vidjet ćemo. Znaš, ne bih ja odmah tako rekao, doneće on nešto toj odbrani, definitivno. Ne, hoće, nego Arizona sad deluje ozbiljnije i sad potpisali su i AJ Greena. Jesu, ali šta ti govori da. AJ Green? Mislim, možda Larry se ne vraća ako je AJ Green tu. Oni nemaju kepa da ishandluju sve to. Ne, mnogo je znakova pitanja za Arizonu, s druge strane Minnesota. Mislim, tačno znaš šta je lošo u Minnesota, D-line i defensivni backup. Da. Eto, ajde, rešavaju to. Kad smo pričali o Arizoni, Kenyan Drake je, mislim, otišao, on je u Raidersima. Tu će biti, da kažemo, one-two punch sa Joshom Jacobsom. Raiders je lepe poteze povlače. Da. Neke, možda nisu toliko sad dobro, Ngaku i to, neke lepe male poteze koje, mislim, mogu baš da se isplate. Da, mislim da je ideja sa Drake-om da se dobije ta druga dimenzija. Booker nije baš bio ta druga dimenzija. Booker je isto Sileđija, koji je onako bio dobra zamena za Jacobsa, ali realno pokazalo se u NFL-u ti treba one-two punch. Trebaju ti dva različita da bi mogao da u potpunosti ono ispuniš potencijal svoje ekipe. Isto što se tiče Cardinalsa, Hasan Reddick nije više deo ekipe. No. Ako se ne varam, on je u Giantsima, ne? Ne. Čekaj. Ili nisu Giantsi u pitanju. Ne znam su, ali dobio lepo ugovor, ne mogu setiti gde je otišao. Mislim i da ga je zaslužio. On je prošle sezone imao jedan meč sa ludačkim brojem sekova, da ne lupam. Da, ja kažem pet ili šest. Pet. Ali ovaj, u svakom slučaju to je jedan gubitak, ali je kao došao je JJ Watt, pa vjerojatno možda mogu to i da... Izjednačilo se. I da dozvole, da kažem sebi. Srkido, ako ne nađe Mix, možda vidiš samo Hasan Reddick gde je na kraju završio. Da. Šta imamo još od velikih imena? Da pa ima još dosta hvatača, mislim dosta sad sa Juju i nema koji dalje traže, kao Antonio Brown na primjer, da li samo čeka da se on vrati u tamo? A sam na Rediku, Karolina. Karolina. U isto vreme. Da. Da, ja nekako mislim da će Brown, da ono, je Tampa za njega najrealnija priča, ono, Brady efekat, definitivno, ali vidjet ćemo, još uvijek se nisu dogovorili ništa. Sjetio sam se, John Johnson treći u Cleveland safety, mislim da je to baš yes. Dobar potes. Pa dobro, za Cleveland smo ispričali, oni su odradili to već prošle nedelje. Da. I dobar je potes, mislim, s tim što moraju... I Troy Hill isto čini se isto korenom, tako da mislim da je Cleveland lepo to odradio sa secondary. Jeste. Miksa, smo došli. Pa, školica. Do tog trenutka. Jesmo. Školica, da, smo školica. Sve, a? Spomenuli. Pa, dobro, nismo rekli da su 49ersi produžili Trenta. Da, Trenta. Ili on se i postoje najplaćeniji igrač ofanzivne linije, mislim, u istoriji NFL-a. 138 miliona za 6 sezona. Duš. Muški. Baš muški. Ono. A dobro, mislim, on je freak što se tiče njegovih predispozicija, kretnji, svega. Ja verujem da on može da igra 5 godina, on tih 6, bar. I, mislim, novci su velike, ali opet, on je u vrhu levih teklova od kad je ušao u NFL. Znači, bukvalno kažeš ono top 3
tackle, levi tackle, uvek je bio Trent Williams da. U priči. Igrao je u Washingtonu koji nije imao niti nešto posebne trkače, niti quarterbackove, sve to bilo gore, dole, ali ako je nešto bilo konstantno, Trent Williams je on bio konstantno. On i ovaj Garrett Sheriff. Sheriff, da. Jest. I Alex Mack nije više u Atlanti. On je u 49-sima. Da, lepo edici. Da. Tako da ofanzivna linija koja im je bila brutalna, još je brutalnija. Kyle Shanahan, da, zna, mislim, drži se, da kažem, svoje filozofije. Sećaš priče o Meku? Još iz Superbola 51. Vanja i ja smo baš pričali o Meku, koliko je važan bio u toj ekipi Atlante i koliko je generalno njegovo prisustvo uticalo na ceo taj tim i na napad. Da, ti si to rekao kako je on zapravo olakšao Ryanu posao. Sećam se, bio sam ti i Žule ste radili Super Bowl tad na poluvremenu i pre toga smo pričali o tome. Jeste, Alex Mack, baš meni neko je igrač koji se meni mnogo dopada i mislim da je to ozbiljno dodatak za 49ers. Samo ću reći da su u jednom trenutku ofanzivnu liniju Cleveland Browns činili Alex Mack, Schwartz koji je sad bio u Chiefsima i Joe Thomas. Da, mogu sam ja što igram garda. Mislim, igrao je neki lik koji ja što bi se reklo i tako su i prošli, ali neverovatna trojka od pet. To je vreme kad je Josh Gordon predvodio ligu u yardima. Pohvatim. Da, imao mene koji bacao. Ali da, zanimljivo je to za Meka kada pogledaš kako skupio neki ljude s kojima je igrao i koliko mu je taj tim zapravo iz Atlante i dalje u glavi negdje. Ma daj bre, meni je ta Atlanta trenutno najveća nepoznanica. Prvo ništa ne rade u free agency, u tim se raspao, novi je trener. Šta će uraditi na draftu? Niko ne zna. Niko ne zna ko će da ostane, niko ne zna. Dajte Julio Baltimore pa da... pa da gasim. Pa da dajte možda Julio Baltimore, ljudi. Pregovaraju sa Kenijem. Ma ko zna, vidjet ćemo. Kad si rekao Kenny Golladay, Detroit miksa, ja bih podvukao Jamal Williams. Da, je došao u Detroit. Iz Green Bay-a, eto, dobio šansu i onda da se bori za... Mada mislim da je Swift tu zacementiran kao... Top će biti broj 2. Kao broj 1, ali dobro, mislim, njemu i odgovara. Ono što dobio je iskoristi maksimum, to on je takav igrač. I donosi energiju ludačku koju drugi igrači ne donose. On stvarno donosi mnogo energije. Svako njegovo trčanje je ono 100%. To je nešto što mi se mnogo sviđa kod Jamala Williamsa. Breshard Perryman, tu i tamo. Tyrell Williams, može bude i ne mora. Da. George Hill, okej. Okay. Isto, sve je prosjek osim Michaela Brokersa, to je onako velika stvar. Njegova izjava je bila hit prošlog meseca, sad smo mnogo bolji zato što imamo Matt Stafford. I evo sad je došao kod Goff. Pa da. Dobro, to se lepo okrene. Jest. Dobro, ali Goff je rekao, ja ovo uopšte ne posmetam kao rebuild, kao stvaranje nove ekipe. Ne, ovo je tim u kojem... Šta da kaže? Pa ništa, šta ćeš da kažeš? Ali... Moraš i tu ekipu koju imaš da joj kažeš, ej, mi možemo nešto da postignemo. Šta ćeš da kažeš tim ljudima? Vi ste nevažni, ajde prođe godina jedna pa ćemo da vidimo gde ćemo. Srasio si. Ali, pa ako, moraš da motiviš. Ako povučem paralele između izjave koje je imao njihov novi glavni trener Dan Campbell, koja je trajala i bila ono, kidaćemo čašice na kolenima čuda i ovaj Jared Goff. Da, to je bio bizaran u karijeru glavnog trenera. Da, Jared Goff, čiji je prva objava na društvenim mrežama bila, ej Detroit, jako sam uzmišljeno što smo ovde, ajmo na posao. Kraj citata. super će se slagati. Ima je bar osmeh na licu koji je rekao da je uzbuđen. Tako da možda je neko i poverao. Iz sunčane Kalifornije da dođeš u Tmuran. Detroit. Da. Kozma. Vidjet ćemo. Pazi, Kozma, možda taj grad doživi renesansu. To. Ono što moramo da kažemo da je free agency krenuo i da je stvarno ludo i što Srki kaže, lepo si pomenuo, iako nema sezone, imam utisak da je sezone, jer svaki dan im dolaze vesti, svaki dan se nešto priča, ne moramo ni da tračarimo, jer je ono bukvalno sve krenulo i kad budemo završili sve te priče, jer se i dalje sve traje, kada budemo završavali, posvetit ćemo. Pogledajte SKNFL podcast, tu smo detaljno pričali o svakom igraču koji je potpisan i to ćemo raditi sledeće srede. Ovde ćemo preći preko ovih najboljih i malo se dotaći nekih drugih stvari, ali sreda, petak, mislim da je sjajno ovo što radimo i da možemo da prođemo kroz sve. Utorak. Da, pa je, meni je mnogo drago. Prošle godine sećam se da je bilo onako napeto pa sve da gunaš, a sad to je ono 5 sati nedeljno i stvarno se doteknemo svakog imena i ovde pričamo o svemu i svačemu i još imamo i malo i zabavni program. Samo kaže utorak i petak. Zabavno obrazovni program. Utorak, da. Bravo. To moram da kažem. Ljudi, znam da ste se žalili tamo u komentarima da nismo najavili. Moramo pomerimo. Ne možemo, Jimmy i ja, nikako zbog treninga da sredom održimo taj termin, jer
ne možemo se kloniramo, nemamo brzinu, super brzinu kao što ima ovaj lik sa Srkijeve majice, Barry Allen. Barry Allen. Ja znam, izašao je Justice League Zeka Snydera. Da, kakav? Nemoj, čuti. Traje 4 sata. Znam, traje 4 sata. Traje 4 sata. Ne moram da gledam sad za vikend. Pazi, gledao sam dva put već. Znači, već vidim film. Sad je da. Mnogo bolje. Pa vidi, nešto... I onda se pitamo zašto kasnimo. Šta Srđa radi? Ne. Zašto ne počinjemo? Ne, ne. Čekaj, mora se... Čekaj, ovo je sad do mene. Osam sata. The game has begun. Ne, morao sam nešto da bdim. Da, da. Sinoć i onda, znaš, moraš da budeš budan skoro cijelu noć i kao čekaj, Zack Snyder, tako je, izbacio Justice League. Mogu da ti kažem da je u formatu 4:3. Da bi se ispoštovala kreativna... Dobro. Kako je rečeno? Da bi se kreativna vizija Zeka Snydera, ostavljen je film u formatu 4:3. Sad na 16:9 televizoru imaš jedan pravougaonik. Zanimljivo. I gledaš kao, ok, sad će nas ubediti 100% vanja da je 4:3 format ne. Bolji format. Ne, i da ne, svi treba da kupimo televizore nove 4:3. Ne, ne, to je trebao bude da. Serija. Nešto su isto spominjali, bi to da ste da podele o seriju kao po sat vremena, ali te se pitam, jel u... Kad porediš sa osvetnicima, gde je? A da, ne možeš da porediš. Ne možeš, znaš kako. Evo ga što volio poredi, malo pre Brisi, oj, sada, brazi. To su mlađe generacije. Ovo je mlađe generacije. Ali komparativna analiza. Vidi, ja sam ovo u čast. Film najzad liči na nešto što je DC trebalo. Tragedija DC-a je što je dozvolio da ga Marvel pregazi. Imaš Supermana, imaš Batmana, imaš... Ajde, Wonder Woman, Flash, ali pre svega Batmana i Supermana, imaš ceo serijal Nolanov u kojem je redefinisao način na koji se snimaju filmovi inspirisani stripom i ti izgubiš bitku. A kreće od lika koji je bio potpuno, ne baš potpuno, ali druga liga. Iron Man je bio druga liga, iza Spider-mana, zna se ko je bio car Marvela. Spider-man kreće, pa onda Thor, pri čemu Thor je mnogo inteligentniji, teži, kompaktni, jedan drugi lik i tako dalje. Ali, otići ćemo predaleko. Hoćem da kažem, WandaVision je top serija. Dom Pablo, ali Dom Pablo se razbudio do sada u komi. Kako da se ne razbudi? Kad je krenula ozbiljna priča. Ali ljudi, Školica. Škola DC-a i Marvela drugom prilikom, pogledajte film, topla preporuka, mnogo je bolji od onog prvog izdanja. Mnogo, što nije bilo teško, nužno, ali mnogo bolji. I u to ime, a sada Škola američkog futbala, da, da by Jimmy kredo, and Mixer. Samo kreni ovako, mislim da ti je naopački. Mi smo počeli da crtamo u Lab 76, da znaš. Jesi ovako rekao? Tako je. Okay. Samo da imamo Dom malo Pablo, da li smo spremni za crtanje? Ne, ali nema veze. Da li možemo da dobijemo Madden? Opa! U današnjoj školici, na današnjem času, razmišljao sam dosta o tome šta bi trebao da bude ovaj čas. I onako, zbog opšte zainteresovanosti, odlučio sam da to ne bude trčanje rupe i ofanzivna linija. Druga stvar, bilo bi preopširno objašnjavati zadatke blokera i running backova. Mislim da ono što svi žele jesu rute. I bilo je mnogo više pitanja o tome, o rutama, tako da ono što bi želeo danas da radimo jesu rute. Da li da, samo vidim, da li Baltimore ima Wildcat. Ne, to znam im nešto što smo dobili pitanje što nismo objasnili, aha, a to je Wildcat. Bravo, mislim. Teo sam to da objasnim, ali koliko vidim, Baltimore ne igra Wildcat, tako da si mogu siguran? Da... Pa sad sam prošetao se kroz ove... Formacije, pa, i nije bilo. Ja razmišljam koje, ako bi eventualno sad menjali ekipu, pa ja mislim, koja bi ekipa imala Wildcat? Saints imaju. Vrlo moguće. Ne znam da imaju. Igrali su pet puta ove godine. Eto, čast Drew Brisa. Tako je. Da. Saints, pa ne znam. A da probaš da odeš skroz dole na kraj, si probao? Nema. Znači mi se čini da sam je video. Iskreno da budem prošli put kada smo... mislim da tu ne bi trebalo ovde... Možda u special one? Pa uđi. Uđi. Ne. Koliko ne, special teams ne. Jel meri imaju tri akcije, eto za... Ne stvarno. Zašto ne može ništa, pa da, ne. Nemamo. Imaju onu čudnu formaciju. Ima, da, ali to nije... Ali nemaju... Wildcat.
Da. Okej, okej, šta znam. Može da se objasni u principu i ovako. Ajde da, da probamo da ovako da objasnimo kroz... Možda imaš onaj, kako se zove, Heisman. Možda u Heisman možeš. Kroz Heisman? Pa možda. Mislim da bi, ga bolje objasnio ovako kroz pred neki. Šta je poenta u stvari Wildcata? Wildcat je formacija koju su Dolphinsi onako najbolje koristili u jednom trenutku. Bilo je to pre nekih 10 godina, kada su imali dosta problema na poziciji quarterbacka i gde su imali hvatača koji može da dodaje loptu ili, running backa. Ono što je bilo jako zanimljivo, u toj formaciji, na što protivnički timovi nisu dobro odgovorili, bilo je što je quarterback pozicioniran kao hvatač, a što je running back ili hvatač pozicioniran kao quarterback. Saints kako to rade? Dovedu Tysona Hilla da bude quarterback, pored njega je running back Alvin Kamara, tako da oni sada mogu da rade read option. Šta ostavlja kada skill igrač dođe na poziciju quarterbacka? Ono što rade Cam Newton ili Lamar Jackson, automatski dobiješ skill igrača koji može da odradi read option, ako pročita option mana, može da trči, može da ostavi loptu running backu. U isto vreme, mnogi zaborave da onaj hvatač tamo s polja je quarterback. I to smo baš videli u play-offu protiv da li Tampa Bay-a, kada je James Winston igrao na poziciji hvatača, kada je bio uručen hand-off, kada su odradili reverse i mnogi su pomislili da James Winston, koji je jedan od onih kao mobilnih quarterbackova, će sada trčati ili probati da doda zalvi na kameru, jer je to inače Wildcat. Jedna trik formacija. Uvežbano, ali treba reći da, postoji nekoliko opcija. U toj situaciji James Winston je gledao Alvina Kameru koji je trčao wheel rutu, povukao sa sobom tri defanzivca, a onda se okrenuo i video post gde mu igrač bio potpuno sam i onda je bacio loptu. Quarterback, koji je skill igrač, running back, može da baca loptu. Svako ko dobije handoff loptu nazad može da to baca loptu. To često radi Odell i Jarvis Landry. Tako je. Tako je. Čim vidite da je quarterback na poziciji hvatača s polja, to je Wildcat formacija. Tako se najbolje prepoznaje. Sve ostalo deluje isto, samo vidite quarterbacka na poziciji spoljašnjeg hvatača, znači ili se sprema trčanje, primo predaja neka ili lažnjak između skill igrača kog je zamenio quarterback i running backa, ili se sprema neki trik gde će quarterback eventualno otići. Za mnogo puta smo videli i Tom Brady da postoji to quarterback, taj koji je skill igrač, dobije loptu, baci loptu iza linije skrimidža quarterbacku koji je tamo kao hvatač, koji se povuče nazad jedno 5 yardi, dobije loptu unazad i sad on može da je baci ponovo napred. I to je jedna od verzija Wildcat. Da, možem vidim baš sa Clevelandom ili hoćeš sad sa Baltimoreom. Tenis isto ima. Da, mnogi timovi imaju. Nego ja rekao, ajde kao da ovaj ne... Mi smo imali samo pitanje šta je Wildcat formacija. Aha, možda i ne moramo toliko da pokažemo ovo što je Miksa rekao. Ja mislim da odlično sumira sve, a to je kada god vidite quarterbacka da nije na svojoj standardnoj poziciji iza centra, da li ispod, da li u shotgunu, nego postavljen kao hvatač, a neko trkač ili hvatač pozadi na, da kažemo, standardnoj poziciji quarterbacka, to je Wildcat formacija. Najčešće bih samo dodao na sve što je Miksa rekao, se koristi da se iz nje trči. Koji je razlog? Quarterback tamo koji stoji široko zapravo ima zadatak jednu stvar, to je da eliminiše jednog od 11 igrača, cornerback. Jer odbrana ne može baš da ne stavi nikoga na njega. Ako ne bi stavila, uvek rizikuješ da budeš smešan sutra, deo nekog highlighta ili lowlighta, kako već, da running back baca pas quarterbacku i tako ti ekipa uzima prvi down. I zbog toga ti kao odbrana moraš da ga respektuješ, da staviš cornerbacka, ali automatski znaš da se odričeš jednog igrača u boksu. Drugo, šta se dešava? Kad je trkač na poziciji quarterbacka, kad on dobije loptu, ako ima pored sebe još jednog trkača, pet igrača ofanzivne linije, recimo, i taj jedan dodatni trkač, koji je bloker, imamo šest blokera i jednog čoveka koji nosi loptu, a ne quarterbacka, nema rizika, udarit će ga, povredit će se i to. Trkači su navikli da dobijaju udarce i nekako, možda nije korektno reći, ali budimo realni, u NFL-u su potrošniji igrači. A to je činjenica. Tako je, nego quarterbackovi. Quarterbackovi su ipak zaštićeni. Samim tim šta dobija napad, dobija ekstra blokera i dobija opciju koja već zna da trči, da čita rupe i sve ostalo. Pogotovo kad se razvuče odbrana, to je ideja da se stave četiri hvatača, odnosno tri hvatača i quarterback. Samim tim ti si okupirao, da kažem, četiri igrača, raširio ih, ostalo ti unutra da imaš
maksimum 7, a znajući kako danas odbrane igraju, realno imaćeš 6 tih nekih težih igrača, defanzivna linija, linebacker, i ti sa svojih 6 blokera napadaš 6 njihovih igrača koji reaguju na trčanje, u teoriji imaš blok čovjek na čovjeka, u NFL-u si, očekuješ da tvoj čovjek top dobije, i imaš prolazi, sigurne jarde. Sad kažem, to je teorija, naravno. U praksi su se odbrane navikle. Saintsi to najbolje igraju u praksi, jer konstantno koriste drugog čoveka koji je ono tight end, fullback, running back, quarterback. Šta hoćeš? Bukvalno. I Taysom Hill je tako u stvari zaradio svoje pravo da igra na poziciji quarterbacka, startera quarterbacka, samim tim svojom neustrašivošću. To je Balket. Da. E sad, ja bih da pređemo na rute. Nisam siguran da ćemo stići danas da prođemo celo drvo, ali možemo krenemo quick game. Ajde, to nam je za sada misija, pa ćemo vidimo kako idemo s vremenom. Šta je quick game? To su quarterbackovi na različite načine dodaju loptu. Sad, nekada kad su dobijali snap ispod centra, kada su uzimali, to su one formacije koje smo prošli, formacija pro formacija, kada quarterback nije daleko, 5 yardi iza centra, nego baš ispod njega, kada mu ovaj bukvalno uruči loptu u ruke, on je za ovaj quick game išao samo 3 koraka unazad, taj 3 step drop. Postoji naravno i 5 step, to je za ove malo dublje rute, tipa od nekih 7 do 15 yardi, i naravno 7 step drop, što je mnogo vremena, ili neki play action gde se kupi dovoljno vremena da hvatač pređe 50 plus yardi. Govorimo o ovim rutama koje su najosnovnije i mi često to u prenosima pričamo. Mislim da smo svi već naučili šta je šta, ali ajde da vidimo i na delu. Prva ruta koju sam odabrao, koju ćemo proći, mislim samo da kažem da je playbook Baltimora katastrofa. Pa zašto igram sa Baltimora? I da treba, pa izabrano je već, pa ajde kao. Pa ne, stvarno izabrano. Ne, zato što je na naslovnoj strani Lamar Jackson, znaš, onda mora, ne postoji mogućnost da se promeni. Ne može levo, desno se zamene, okej, jasno. Ono što je važno, je sad, prva ruta, Jimmy, pomoći ćeš mi kako ja u stvari dobijam rutu? Ovako, držiš ovo i onda to. Vidimo, evo šta je. I sad imaš opcije da pokažeš na desnom logu gore, dole, levo, desno. Može, on će ti prikazivati različite kombinacije. E, prva ruta koju ću da prođem je hitch ruta. Hitch rutu će Jimmy zaokružiti, to je u ovoj situaciji Boykin. Okej, prvi mačići se u vodu bacaju. Dakle, ali samo da znate, hitch mogu da trče i hvatače koji su s polja i hvatače koji su u slotu. Šta je poenta hitcha? U određenim coverage-ima, u određenim situacijama kada vidite da vam je defanzivni back off, na primjer cover 2, da je defanzivni back stoji na nekih 6 yardi. Vanja može da briše slovo. Vanja bi volao da može da obriše. Aha, okej. Okay. Sad ćemo to ostavimo miksati. Tako je. U tim situacijama kada defanzivni back... Prvi kontrol Y. Kada defanzivni... Kada defanzivni back poštuje brzinu hvatača, u ovoj situaciji on bi se odaljio. Recimo tu. Tako je. I samim tim njegov prvi korak bi verovatno bio unazad. Ono što uče defanzivne bekove kad imaju brzu hvatača jeste da ne stoje u mestu, jer ako on čeka na 6 yardi, u 3 koraka hvatač ga je već prešišao. Kako se trči ova ruta? Mora da se trči 100%. Znači, prva 3 koraka hvatača moraju da budu kao da je fade. Jer on mora da natera defanzivnog beka da poštuje njegovu brzinu, jer razlika, to rastojanje između hvatača i defanzivnog beka, kako su nas učili treneri, to se zove cushing. Svaki put kada mi ofanzivci narušimo taj cushing, kada ga smanjimo tako da bude rastojanje između nas yard ili manje, mi smo pobedili i ofanzivci. Jer u tom trenutku defanzivni igrač nema pojma da ću ja da idem. Ja mogu da se zakucam u njega i da napravim separaciju, mogu da ga pretrčim i mogu da brejkujem na bilo koju stranu. U toj situaciji on mora da me juri, ali već je u stanju mirovanja. Znači on mora da krene od nule, a ja znam gde hoću da idem i imam neko početno ubrzanje. S tim sam već prošao 5 yardi, on ne smije da me zadrži jer je to holding. Defanzivni holding. Zato u ovoj situaciji defanzivni bekovi uglavnom naprave taj korak iza. Poenta je da se strči 6 yardi pravo i onda da se spuste kukovi i da se vratite, daj da kažemo, pod 45 stepeni kak quarterbacku. Zašto je ključno da se vratite kak quarterbacku? Prvo ćete njemu olakšati, drugo ako je taj DB odradio sjajan posao, ima nevjerovatno vreme recovery-a, da može da se vrati, da odreaguje na tu loptu za sekund i da ima brz korak, duge ruke. Ako čekaš loptu, najverovatnije će te defanzivni bek ošamariti po šakama ili će stići do te lopte kroz tebe, ali ako se vratiš yard, prvo si mnogo teži za obaranje, jer sad je to drugi ugao, ovo igra uglova, svaki put kada promeniš ugao, sve si teži za obaranje ili za reakciju. Drugo, kada ispružiš ruke, gotovo je nemoguće da defanzivni igrač dođe do tebe.
kako bi to izgledalo u praksi bez odbrane. Saznaćemo za sekund, obratite pažnju na Milesa Boykina, on dobija loptu i onda uglavnom hvatači pobegnu ne u aut, nego, ok, oprostite na mom neznanju, pobegnu s polja. To je ono što nas uči. Naravno, finta ka s polja, ako defanzivni igrač onda svojim telom pokaže da će biti s polja, vratiš se unutra i svakako ćeš osvojiti bar 5 yardi. Ruta koja se viđa svakodnevno u NFL-u, svaki tim mora da ima hitch rutu i hitch ruta ide onako usko povezano u jednom konceptu sa corner rutom, što je smash koncept. I to takođe dosta pominjemo u prenosima. Vidite i ovde Ravens imaju, svaki tim ima ovaj koncept. Willis Need u ovoj situaciji kao slot hvatač trči corner. Najviše se ovo napada u coveru 2. Zašto? Ovo je upravo ta ranjiva zona. Da uzmemo, na primjer, da imamo jedno cornerbacka koji bi imao tu flat zonu i dva safety-a duboko, ranjiva zona bi bila iznad cornera, ispod safety-a, jer bi drugi igrači, kao što vidimo ovde, running back ima seam, tako da bi išao između dvojice safety-a, s druge strane isto corner, i onda u teoriji imaš tri duboke rute na dva igrača, gde igrači moraju da biraju ko će koga quarterback bi morao da zna kakvu loptu da pošalje. Defanzivni back, ako se povuče malo više, ide hitch, ako se skroz pusti dole, onda može i slot receiver malo da drugačije odradi ugao kornera, to jest da ga više ispravi, da bude manje 45, a više ka 90 stepenja, da se nađemo na nekih 60, i onda ide jedan projektil ka njemu, kako bi to izgledalo u praksi. Pap. Naravno, sve je to ovako bez odbrane lako. Ali da kažemo da je hitch ruta koju sam teo prvo da prođemo. Hitch ruta se obično trči sa inside release-om ako je defanzivni back blizu. Ako je defanzivni back, što smo pričali u svojoj press tehnici, to znači da on želi da inicira kontakt i da oteža release-a linije scrimidža, taj sam polazak u rutu. U toj situaciji nije najpametnije da se ide s polja, da on defanzivni back ima prednost, mi ne možemo se vratimo kroz njega, onda je on bukvalno istračao rutu za nas. Mm-hmm. Izvinite, on se nalazi prekidam. Onda između lopte i hvatača. Samo pitanje, rekao si u prvih 5 yardi, sve preko 5 yardi je holding, je li tako? Tako je, svaki kontakt zadržavanje hvatača posle 5 yardi. Ispod 5, fizikalna igra... Neke stvari su dozvoljene ispod 5, neke nisu. Šta nije dozvoljeno? Nije dozvoljen kontakt po kacigi. Dobro, to je uvijek okay. Illegal use of hands, to vidimo u svakoj utakmici. Mm. Kada, na primjer, to je ta press tehnika, kada defensive back, da ne kažem cornerback, želi da bude previše agresivan i želi da te uspori. Hvatači uvek reaguju, imaju nekoliko lažnjaka, lažnih poteza, levo, desno, ili idu korak unazad pa se nekad podvuku, kao u boksu, mislim, izbegavaš udarac. Ako te zakači po kacigi, po face masku, povuče, eventualno želi da te uhvati za dres, ti se spustiš dole, uhvati za face mask. Sudije to odmah vide, to je odmah 5 yardi kazne, automatski novi prvi dan. Da, primetio sam Sherman, mislim, on koristi pravila maksimalno za sebe i vuče prvi 5 yardi. Svi veterani. Da, on sam primetio često jer on zna, verujem, playbook bolje nego neke sudije. I to se vidi na terenu, on dosta i inicira kontakt kad može, stalno je fizikalno. Jeste, i gledaj, mora da znaš kako to da odrediš dalje od sudije. Da. Znaš, da sudija ne može da vidi od tvog tela šta radi tvoja ruka, eventualno. I to je već umeće, znaš, mora si da ogledaš mnogo filma i mora si mnogo puta da probaš. Verovatno si nekoliko puta dobio žutu zastavicu, ali nakon toga, znači, mislim, hvatači tek imaju svoje fore, znaš, koliko se forica koristi, kako da se odgurneš, jer ti ne možeš da se odgurneš šakom s ispruženom rukom, možeš da se odgurneš laktom. Uglavnom, kada gornji deo tela defanzivnog beka guraš, je prekršaj, ali ako mu samo staviš ruku na kuk, usporiš ga, guraš mu kukove, čovjek staje kada guraš kukovima. Znaš, i postoji uvijek kada trčiš, udarac laktom. Gde on ostaje iza tebe, a ti si, mislim, trčao šta, on je samo tu naš, prirodni na pokret. Tako, i to su neke, ono, prljave forice koje mora naučiš u sportu. Zapisujte ovo. E, ali nisu ni prljave. Nisu ni, da, u stvari, to je sport. Mislim, tako da. Je, pravilo kaže, ovo je legalno interference, ovo nije. Sad ti ako umeš da se kontrolišeš, da gurneš i ovde staneš, uradit ćeš dobro, ali većina ljudi uradi skroz potes. Tako je, prevelika želja. Mislim, dešava se na koliko puta sudije te okarakterišu ono što ne bi trebalo da bude prekršaj kao prekršaj. Neka se baš desi ono da se provučeš sa očiglednim prekršajem. Da. Mislim, to je taj ljudski moment greške. Takođe, ovdje imamo još jednu rutu koju bi takođe prošao. To je ruta u ovoj situaciji Hollywooda Browna. Imaš jedan vanje, izvini, gore. Aha. Slovano. Izvini, Miksa. A to bi bio 5 in. Vrlo ću lako objasniti 5 in i 5 out, zašto 5, zašto je 5 yardi.
i uglavnom se te rute trče pod 90 stepeni. U ovoj situaciji dan ne bi bila dva hitcha i dva kornera, samo je promenjena ruta jer vidimo da je primarna strana leva strana. Tako da terati kvoterbeka da se prvo kukovima zarotira na levu stranu gledajući tu corner i hitch, pa onda da se okrene kukovima na desnu stranu, to bi trajalo i verovatno bi bilo neproduktivno. Tako da Marquis Brown, ako prvo corner nije tu, pa onda nakon toga hitch nije tu, sim nije tu, može da se vrati ka Marquisu Brownu koji bi već trebao da bude do tad do desnog hasha. Rekao sam, ili pet unutra ili pet u out, uglavnom hvatači prave ovaj break kao speed cut na jednu nogu. Znači, tri koraka sprinta, kao vidimo, Marquis Brown ima svoju prvu nogu levu, prednju, to je da kažem, ispravljenu, leva noga. Znači, prvi korak mu je desno. Drugi korak mu je levom i treći korak mu je break korak. Znači, na desni korak ide promena pravca po 90 stepeni. I onda dobija svoju loptu. Sve se to dešava brzo, pap, pap, dobija loptu i ima priliku da je ispravi da da tržda. E, tu smo prošli ove dve rute, pa da vidimo u ovom playbooku. Ja sam uspeo. Choose new da. Play. Da, inače, evo ja dok li Miksa bira novu akciju, bih samo krenuo u nekom istorijatu. Recimo, mi kad smo počeli da treniramo i to je, da kažem, u tom trenutku i bilo negde onako moderno, rute su se obeležavale brojevima. Danas to ne koristimo, možda se koristi na nekom nižem nivou, ali bili su neparni brojevi spoljne rute, parni brojevi unutrašnje rute. S tim da je bilo, ako se ne varam, par parnih brojeva koji su označavali, recimo, hitch je bio, ako se ne varam, miksa nula, ne, možda čak. Hitch je bio jedan. Hitch je bio jedan, da, slant je bio dva. Aha, okay. Trojka je bila pet out. Četvorka dig, tako? Ili pa da, ovaj in, pet in. Mm-hmm. I ono, mislim, taj sistem koji smo mi imali je bio onaj najde kao da naučiš prvo koju rutu trčiš trojku, četvorku, peti, ali da. Jednostavno to je ono, osnovna škola. Vremenom posle mora da naučiš kako se zovu stvari. Ne možemo da ih pišemo po brojevima, brojevi nisu precizni, mora tačno da se zna. Jer neke rute imaju naziv po zoni u kojoj treba da uđu ili po, kako ćeš da oceniš onda double move ili tako nešto. To ima ime svoje. Ovo je ono najosnovnije. Ali mi nećemo osnovno. Ajde da izabraću ovo, jer tu imamo još jednu rutu. Ruta koju često pominjamo cross rute. I u NFL-u se sve više igraju cross rute. Nekoliko puta smo pričali i u onom prvom segmentu i u drugom, kada je Jimmy objašnjavao zone. Napad kako može da zbuni ako odbrana igra čoveka, najbolja. Kako može igrač da se otvori? Uglavnom svi koriste cross rute. Cross rute delimo na shallow cross, na plitku rutu i na deep cross. Poenta je samo preći s jednog kraja terena na drugi kraj terena. Jer jedino tako možeš da pretrčiš svog igrača i da se oslobodiš. Uglavnom se ovo dešava, napad je uspešniji, da kažem, da je odnos nekih 70-30 u korist napada, ako neko ne pomogne ili ne ostavi svog čoveka da odreaguje. Uglavnom napad ima tu prednost, ako je release sa linije scrimidža dobar. Znači, ako DB pobedi na liniji scrimidža, onda verovatno akcija neće da prođe. Ali ako ti uspeš taj inside release da obezbediš sebi, šta znači inside release? Da uđeš sa unutrašnje strane defanzivnog beka i da se provučeš iza defanzivne linije, na primjer na shallow crossu, teško da će bilo ko da te stigne ako se ne preuzme. Daću primjer, ako ste gledali Green Bay i Ramse, upravo je to Devonte Adams trčao nakon motiona, odmah je prešao, da. Tako je. To, s te strane bi bio flat, da je bio s druge strane, bio bi cross, to bi bilo ovako. Chiefs su smislili nešto novo za Tyreek Hill, general zove brže hvatače, oni idu nešto dijagonalno. Ne znam šta oni rade. Deep cross. Da. Znači cross, jedne strane na drugu. To, da, ali meni to deluje drugačije nego što bilo pa, ko gledaj, drugi. Pa gledaj, drugačijeg igrača. Pa, da. Moraš da prilagodiš. Za njega bi bilo gubljenje vremena da prvo ide vertikalno da bi ispravio, jer dijagonalno retko ko može da ga preuzme i da dođe do te rute. To je njihova prednost koju oni znaju kako da iskoriste. I to je jako dobra stvar. E sad, mi pričamo ovako o osnovima koncepta. Samo je poenta s jedne strane preći na drugu. To je cross. Mislim, samo reč kraže. Kako bi još i šta objasnio, najbolje da vidite. Poenta je na shallow crossu iza defanzivne linije, ispred linebackera. Linebackeri uglavnom prvo su fokusirani na trčanje,
samim tim ovaj prvi linebacker koji prođe, on će pustiti. Da li će neko linebackera preuzeti ili ne, to je pitanje. Defanzivni bek koji prati u ovoj situaciji spoljašnjih hvatača takođe mora da izbegava udarce. Uvek se desi da neko nekog zakači i to je prednost hvatača. Jel ovo generalno trče, kažemo, hvatače koji su tehnički bolje, tipa Adams, Allen i tako to ne, je? Nema pravda. Ili oni prosto to prave da izgleda mnogo bolje, bar ja tako imam utisak. Bukvalno nema pravila. Mnogo puta smo videli, mislim, evo i Juju je trčao uglavnom ovakve rute. Drugi hvatači koji uglavnom trče vertikalne rute, oni trče vertikalne rute. I onda se defanzivni bekovi povuku malo više, naročito safety, i ostave malo taj ranjivi deo. Taj tendovi uglavnom trče te deep crossove i onda traži. Imaš nekoliko rupa gde quarterback može da gađa taj shallow cross. Naprimjer, kad vidimo gde je prvi levi hash, otprilike gde je levi tackle. Ako niko ne priđe hvataču, već tu, ako on ostane sam, on će mu bukvalno quarterback baciti tu loptu. Ako se desi da se middle linebacker povukao jer prati tight enda ili neku drugu rutu, naprimjer prati Markisa Browna, želi da preseče ovaj pas koji bi išao na dig rutu, onda će mu dodati kroz sredinu ovaj shallow cross. Ako se desi da svi odrade kako treba svoj posao, da igraju man coverage i da defanzivni back prati Boykina, ali zaostaje, Lamar Jackson će čekati bukvalno da on izađe na otvoreno, to je da prođe desni hash i dati mu loptu otprilike tu na pravcu gde je Andrews, kako bi on mogao da uhvati tu loptu i da je ispravi gore za veći gain yardi. Ali od ovoga se očekuje bukvalno ono, 3 yarda je ok, ako se osvoji više, to je individualni doprinos hvatača. Na deep tackle ode nekom tehnikom da igra s polja, otvori se rupa između levog garda i ovde, centra. Recimo, ovde, middle, tako je. End ovde, drugi end ovde i recimo, ne znam... Ovde neki. Postoji prozor ovde, i middle linebacker ode prozor. Na rutu koju smo već pominjali, ode da se povuče i, znaš, otvori se prilika da se doda ta lopta i tu quarterbackovi koji su smeli koriste priliku. Da, ja bih dodao jednu stvar. Treći za 15, svi igrači defanzivne linije će upravo da urade ovo što sam ja nacrtao i namerno će odbrana ostaviti ovaj prozor. Zašto? Kada ovaj uhvati loptu, treba da osvoji nakon hvatanja. Miks je rekao ruta koja vidimo i u Medenu. Pa, pogledaj, ova ruta je iza linije skrimidža. Bukvalno na liniji skrimidža odmah. I on kad uhvati loptu, on je na yard. Osvojio yard. I odbrana će se spustiti u tih narednih koji sam rekao, treći za 15, recimo. I odbrana ima 14 yardi da govori. Tako su Bengalsi razbili... Ko je igrač koji je oborio Juju-a? To je bilo Bell. Von Bell. To je bio shallow cross. On je trčao cross, on mu je pustio da trče cross. Bam. Znao je da igraju samo brze rute, znao je da igraju quick game, znao je da ide shallow cross, sačekao ga je tačno na rupi kada je clearo, znači tačno na drugom hešu, gde sam otprilike i ja bacio ovu loptu i onda je usledio tackle. Tako da ne trebate biti ni previše predvidivi. Još jedna od ovih ruta koja može da spada u quick game jeste curl. Curl je jako sličan kao hitch razlika i u dubini. Curl se trči 12 yardi i vraća se do 10. Znači, bukvalno je sve isto. Isto je poenta da deluje kao vertikalna ruta i onda se zaustavljamo, vraćamo pod uglom kakvo trbeku, kako bi uhvatili loptu. Ovo se često koristi u tim situacijama kad imaš hvatača koji je jako brz, kad igraju 1 na 1 i defensivni bek u ovoj situaciji prvo što razmišlja fade post, pičim ja i onda ti samo se zaustaviš, odgurneš, to postoje sitne cake kako da napraviš separaciju, nastavljaš to ruku, odlično da, nastavljaš baš ruku polako na kuk i onda isto spustiš kukove, samo se okreneš, ako se vratiš ka quarterbacku, to je instant 2 yarda, ako quarterback ovo baca pre nego što se ti okreneš. Znači quarterback ovo baca kad si ti od prilike na 12 yardi i ta lopta stiže u momentu kad si ti okrenuo. Znači, to je jedan projektil koji ti hvataš na poverenje, nešto što se vežbalo na treningu milijardu puta. U svakoj drugoj situaciji mislim da ovo ne bi prošlo u NFL-u, jer defanzivni bek 2 jarda pojede za ono manje. Zato kaže, meni to deluje da hvatači koji su više tehnički nastrojeni, bolje, realno imaš i određene tipove, da oni to mnogo bolje rade. Ne, meni tako izgleda. Pa gledaj, najbolje tehnički su slotovi, no najbrži, oni su quick, u stvari, nije to brzina, ali oni imaju najveći broj koraka na malom prostoru, tako da bi oni bili tehnički bolji, ne mora da znači. Znaš, ponekad to što ti predstavljaš all around pretnju, da možeš sve da uradiš, pravi problem, ne moraš ti da budeš tehnički najbolji ni u čemu, možeš svemu da budeš jako dobar, kao što je Keenan Allen, on ni u čemu nije najbolji, niti je najbrži, niti najbolje trči rute, niti ima najbolje ruke, ali u svemu bolje od proseka. I onda je
bukvalno enigma kad on trče rutin. Ne znaš gde će on da skrene. Ti ne znaš da li, da ako on uspori malo na 12 yardi i ti usporiš, on može da nastavi 100% i da te pretrči. Lomite da kapere. Tako da uvek mora da bude spreman da, da na svaku stranu može da ode break na tih 12 yardi. A rute koje mogu tu da odu su out, znači po 90 stepeni ka outu. Ako može samo obrši, pa ću ja da ih dodam. Da. Evo vidimo. Znači ode na mogu vrhu, da budu može out. Da ode vamo. To je 10 yardi out. Mogu da budu po 90 stepeni unutra, to je dig, i to stalno govorimo u prenosima. Skratio. I može da ode pod 45 stepeni unutra, to je post. To jest nije po 40 stepeni, nego gađa stativu gola. To je goal post, pa se zato zove post. Da, da. Corner gađa pilon. Fade. Ruta koja je pravo, i comeback koja bi bila slično kao curl, samo na spoljašnju stranu, s tim što se comeback trči na većoj udaljenosti. Kao što vidite, postoji mnogo ruta i hvatači vežbaju svaki put kako da prikriju izlazak iz breaka. Koliko je teško DB ima kad, kad moraš da ješ na takvu hvatača koji može na svaki način vidi. Da slomi. Ja, na svakom nivou mislim da hvatači ono što najviše rade jeste prikrivanje izlaska iz breaka. To je nešto što, mislim, mi na našem nivou smo to vežbali mnogo. Kada, na primjer, na jednu nogu možeš da skreneš, znači da bude speed cut na sve ove strane, za defanzivnog beka je to noćna mora. Ako ti ne moraš da napraviš tri koraka da bude t, nego jednostavno trčiš sprint i samo pap, skrenuo si. Da, to je recimo ono hvatanje Antonio Brown u Superbowlu za touchdown, ako se sećamo. Je li to bio Superbowl u pitanju ili... Ovo, kontra whip ovaj. Da, jeste, tako je. U koraku je stalo. Kada je Honey Badgera ostavio... Tako je. Da. A Brady mu bacio dole. Tako je, jer to se inače trči kao, trebao bi kao slant, tri koraka, ili kao kontra slant, tri koraka. On je na jednom koraku napravio break. Koliko god bio dobar DB, to je jedan korak, a lopta je već izašla. Lopta je već u vazduhu i onda, mislim, na hvataču je umetnost da nađe loptu. To je samo koordinacija očiju i prstiju kako da se nađe lopta i da se uhvati. Samo. Što ti vidiš kroz kacigu, koliko ti je povidno polje? Ne, gledaj, koliko god dugo treniraš, razviješ, jednostavno, instinct. Nije bitno više, da, nije bitno nikoga. Taj periferni vid godinama treniranja ovog sporta je sve jači i jači. Na kraju izvališ da ti je periferni vid u nekim drugim situacijama toliko pojačan, a zamisli sad da vežbaš periferni vid od detinjstva. Jer oni u pivi futbolu nose kacige. Yes. Mi smo kacige dobili s 18 godina, a oni u pivi futbolu, znači to je pre flaga, pre svega oni imaju kacige. I dodao bih još jednu stvar, ono, konekcija između tebe i quarterbacka. Taj timing, ono što je Miksa rekao. Kad se osjećate. Da, tako je. To je trening. To je trening milijardu ponavljanja. Znači, bukvalno, svaki dan tri treninga i milijardu ponavljanja. Evo da vidimo kako izgleda curl ruta. Vratimo se ka quarterbacku, dobijemo loptu i tažan. Da. Naći ćemo dalje akcije. Fokusiram se na ono što je quick game, ali ajde, kad je curl bio tu ponuđen, možemo da iskoristimo. Ko bi bilo lepo da mogu samo da uđem. Ne, Heisman. Mislim da čak u onome koncept imaš opciju da izabereš quick game i da će ti onda davati quick game. Da se vratiš nazad. Expert za Maiden. Pa da, ej, što je nisam iskustvo. Nisam dugo igrao. Pa stvarno. To je iskustvo, bre. Ok, ajde, uzit ćemo ovo. Zašto? Jer ovdje imamo, ajde da kažemo, dve rute. Brown u ovoj situaciji trči 10 out, ali da prođemo i to. Willie Snead trči comeback, to je ono što smo pričali malo pre. Poenta comebacka, outside release, trčimo kao da je fade i onda speed cut po 45 stepeni ka outu. To je ova ruta. U toj situaciji quarterback gađa bukvalno jedan yard u out. Ako nije napravljena veća separacija. Ako je defensivni back dobio ono ozbiljan fake i popasao tamo 5 yardi da ode na fade. U toj situaciji quarterback će baciti loptu pravo u ruke hvataču da on može da se okrene i napravi još neki potez, uzme još više yardi. Ruta koju bi sad analizirao, koju isto često pominjem u prenosima, je ball ruta. Ruta koju trči u ovoj situaciji tight end Andrews. Šta je poenta ball rute? Vidite da je jako slična kao curl, jedina razlika jeste što se trči ne pravo pa po 45, već kao unutra. Uglavnom je trče slotovi, tight endovi ili slot hvatači. U principu, defanzivna postavka je takva da treba da uhvatite ovu loptu između
linebackera ili strong safety-a koji je s polja i middle linebackera u ovim modernim postavkama odbrane. Ako je igrač ovako igra mena, pa drugi igrač je ovamo, znači poenta je split the difference, znači tačno u sredini između njih i pre nego što se napravi break, quarterback je bacio loptu i ovo je ono easy money, 5 yardi. To je nešto što timovi uglavnom koriste. E sad, progres odbrane je doveo do toga da ovaj linebacker kog je Jimmy izbrisao, koji igra unutra, čita ovo, ovo se baš desilo u utakmici Ravensa i Steelersa, kada je Spillane pročitao nameru da se baci ova ruta, kada igrač nije podelio razliku između dva igrača, već je više malo prišao unutra, znači to je jedan jar razlike, samo više da je prišao igraču, on je reagovao na loptu, pokupio je, u toj situaciji niko ne može da stigne igrača u punom sprintu, pick six za touchdown. Tako da umetnost ove rute trčati i zaustaviti se tačno između dva igrača. Ali to smo morali da prođemo. Ajde da vidite kako to izgleda na delu. Vidimo Andrews u ovoj situaciji, on je stao, dobije loptu i uglavnom biva oboren odmah. Ali ajde da dam touchdown da... Treba se sačekaš sa igrača. Poenta je samo napraviti što kaže Miksa. Dovoljnu separaciju između dvojice, da ni jedan ni drugi nisu blizu tebi, da, već da možeš da uhvatiš loptu i da dobiješ udarac. I da se dvome ko će njih dvojice da reaguje. Zapravo. Oni su ne dvome, oni znaju ko je njihova zadatka. Aha, okay. I drugo, iće obojica na tebe kad vidi, ova lopta brzo baca. To je zato kako zovemo quick game, zato što bukvalno lopta izlazi iz ruku za manje od 2 sekunde. Jasno, jasno. Ajde da prođemo ovaj out. U ovoj situaciji, ovo je još jedan od koncepta, to je fade out. Uglavnom, vertikalna ruta natera defanzivnog beka koji igra da okrene svoje kukove i da isprati, osim ako je cover 2, onda on ima svoju flat zonu i onda će quarterback verovatno gađati vertikalnu opciju i pokušati da prebaci cornerbacka i da natera safety-a da zakasni, da eto, pogodi taj mali prozor koji je ostao tu. Tako je. Ali ako si igra man, outside release spoljašnjeg hvatača, znači outside release, prvi korak ka autu i onda trčati tako, zašto? Onda će defanzivni back da okrene leđa slot hvataču, a slot hvatač uglavnom je brže od linebackera ili tog defanzivnog backa koji ga čuva i onda on trči 10 out i otvara se ka autu. Uglavnom smo videli ove sezone da odbrane se tako prilagođavaju, Jimmy je to rekao, da igraju sa još jednim defanzivnim backom i ako tu quarterback pogreši i ne baci loptu bukvalno ispred hvatača skroz na out, i da isto pick six, to je uradio Rodgers u jednoj utakmici, ako se ne uradio je Brady, uradio je Breeze. Proti Tampe je proti to Tampe, Rodgers uradio, a Brady proti Saints. Tako da smo videli mnogo puta i te greške. Ta lopta mora da bude projektil, to je takođe timing, na breaku lopta se već baca na out. I poenta ovako, uhvatiti loptu i to je to. Ako je hvatač toliki atleta da uhvati loptu i na one cut ponovo napravi 90 stepeni promenu da nastavi gore, sjajna stvar. Da. Ali ako ni. I onda, eto, comeback i to da objasnimo, to ono prvo što smo rekli, comeback, ruta koja je dizajnirana da se proda fade i onda da se vratite ka liniji. Uglavnom vidimo da quarterbackovi malo izađu iz džepa kada baci. Ovo dešava se uglavnom iz tog rollouta, ali ako quarterback ima topinu u ruci, onda može da baci comeback i ovako, Vanja, molim te, dili. Prodajemo fade i onda ide lopta na zadnje rame, bukvalno, iako hvatač može da ostane u terenu, ostaje. Ajde. Koncept. Da nađemo. To ti je run, levo, desno za pas. Screen pas. Eto, možemo screenove da objasnimo. Može. Screenovi su takođe, da kažemo, u igri u NFL-u. U poslednjih par godina sve više i više. Screen može da trči naravno i running back, ali sad ćemo da analiziramo ove screenove za hvatače. Proći ćemo bubble screen. Šta je bubble screen? Vrlo prosta stvar, može da se igra na dva načina. Može da se igra da dvojica hvatača koja kao ne hvataju loptu trče slentove i može da se igra ovako kako je napravljeno u ovoj igrici i u ovoj situaciji da blokiraju. Oni mogu da blokiraju na dva načina, ali ovako kako je napravljeno blokiraju čoveka ispred, kao što možda vidimo ove narandžaste linije su njihova zaduženja, to je da blokiraju čoveka ispred sebe. Igra se uglavnom iz tripsa, ponekad se desi da se igra i kada je samo jedan igrač. Ok. O, da. Šta je poenta? Poenta je da hvatač napravi prvi korak unazad i da se otkrije paralelno ramenima sa linijom skrimidža. Da vidite kako to izgleda
na delu, nadam se ćemo vidjeti Vilija Snida, on se okrene i dobije loptu. E, sad ću odigrati i baciti mu loptu, ali ne to. Morate da mi oprostite na mom neznanju. Ajde, baci loptu, najbitna kraj akcije. Šta je point ova druga dva igrača? Uglavnom će svaki igrač pre izvođenja akcije imati čoveka ispred sebe. Ajde da kažemo da jedan DB čuva Vilija Snida, jedan Andrewsa i jedan Bojkina. Samom svojom kretnjom Vili Snid će eliminisati svog čoveka. Postoji nekoliko načina da se blokira. Da li čovek ispred sebe ili prva pretnja? To je nešto što bi, šta bi značilo prva pretnja? Igrač koji ima najveća šanse, najveće izglede da napravi ovo baranje. Ako ovaj treći crveni kružić skroz unutra koji je ispred Vilija Snida pročita ovu akciju i odmah odluči da upuca i da krene s Vilijom Snidom pre lopte, onda je za Andrewsa najbolje u ovoj situaciji da samo jednom rukom zakači svog čoveka koji je ispred, ako je blizu, a ako ne, da se prešalta na svog drugog čoveka, a na Milesu Boykinu da zakači svog čoveka koji je ispred njega i onda da izblokira drugog igrača. S tim što bi se onda oslonili na loptu koja je već stigla od Jacksona do Vilija Snida koji može da trči igrača koji je dobio prvi udarac. Nadam se da ne priča. Ovo u praksi se sve izvodi vrlo lako. Ovako sad u teoriji ja trebam mnogo toga da vam kažem. Ali ajde, da odigramo pa da vidite. Oni prave blok, Vili Snid dobija loptu i onda beži na stranu. Ovako funkcioniše bubble screen. Često ga igraju skoro svi timovi. Sad u NFL-u je moment atrakcije postao toliko jak da mislim da ovo nije toliko uspešno, ali ako timovi iz tripsa imaju previše vertikalnih akcija i nateraju defanzivne bekove malo da se odalje, to je onda prednost napada i oni to mogu da iskoriste da naprave ovakvu neku akciju. Drugi... Napad često, izvini Miksa, da namešta za ovu akciju. Odnosno, baš kao što je Miksa rekao, iz ove formacije igrati dugačke kombinacije ruta, dugačke defanzivni bekovi se povuku i eto ga jedan bubble, koji praktično odbrana vrlo često tretira, pa i napadi, kao trčanje, manje više. Baciš brz pas, čovjek uhvati loptu, ima dva blokera ispred sebe. Dosta liči na trčanje. Ovo je jedan od, za svakog hvatača, omiljeni screen. Zašto? Zato što ofanzivna linija puluje da blokira. To nema ništa bolje od toga. Zadatak Milesa Boykina u ovoj situaciji spoljašnjeg hvatača jeste da napravi korak napred kao da trči rutu i onda se vrati i ka quarterbacku i unazad, jedan yard. I samo sačeka, njegovo je da bude strpljiv. Vili Snid će skloniti prvog cornerbacka, najverovatnije tu prvu pretnju koja ne sme da dođe do Boykina, a levi tackle, levi guard, centar imaju zadatak da bukvalno prvo što naiđe na putu pregaze. I uglavnom kad timovi imaju atlete na poziciji levog tackle i garda, ili desnog, prosto je nebitno, vidimo da često izlaze. U prvoj sezoni Dallasa kada je došao Ezekiel Elliott, često su ga stavljali na spoljašnjeg hvatača, igrali ovu akciju i onda Tyrone Smith i ekipa samo izađe i bukvalno... Znaš, kad defanzivni back ima otprilike 90 do 100 kila. Ofanzivni linijaš ima 140 i već je pretrčao 10 jardi, tako da je u punom sprintu, a bogam i oni trče sad oko 5 sekundi na 40 jardi. Znači, stvarno ljudine. Ne želiš da stojiš na putu tom i onda, znaš, mora se pomeriš levo i desno, hvatači samo čekaju to da vide. Kako bi ovo izgledalo? U praksi, quarterback dobija loptu, daje za hvatači, on čeka te blokove, sad nema igrača pa nema ni blokova, ali najbolje za hvatača jeste da kada dobije blokove, pobegne na stranu. Ali često se desi da blokovi budu toliko dobri da budu s polja, tako da on može i da uđe unutra. Sve u svemu, ovo su instant akcije koje donose bar 5 yardi. I ovo je, Vanja, nešto što rade hvatači koji su uglavnom ili igrali u specijalnom timu, ili su tehnički potkovani, onako više kao running back hvatač. Nećeš videti da ovo radi, na primjer, Marvin Jones, ali ćeš videti da ovo često radi Brandon Cooks, da ovo često radi Odell Beckham, Jarvis Landry i takav tip hvatača koji s loptom u rukama može da napravi veliku razliku. To je taj wide receiver screen. I svaki hvatač obožava kada ofanzivna linija izlazi. Ovo može da se odradi tako da ofanzivna linija ne blokira, nego isto da bude iz tripsa. U toj situaciji hvatači samo izlaze i blokiraju te prve pretnje, znači igrača koji je bio ispred igrača koji hvata screen i drugog igrača koji je prva prednja i onda se trči. Da vidimo, nećemo screen. Koliko imamo akcije? Pa prošao bi još par ruta.
Mm-hmm. Evo ga, quick pass. Omaha. E, ovo je nešto što koristimo u svakom prenosu. Mislim da su vrapci na grani znaju šta je slant. Tako da ćemo proći šta je slant. Profesorska rečenica. Da, slant je za 1 na 1 najbolja ruta. Ali bukvalno. Zašto? Ja ne znam, stao sam malo da igram defanzivnog beka. Ako ne odradiš svoj posao u presu, na primjer, kad igraš pres, ja ne znam u zoni na koji način ti možeš da pobediš preciznog quarterbacka i hvatača koji zna da trči slant. Šta je poenta slanta? Da narušiš taj cushing, ako možeš, da pojedeš tu razliku, da uđeš inside release i da skreneš otprilike po 45 stepeni unutra. Uglavnom, u tim koracima koji idu napred, defanzivni bek je u problemu, jer ne zna da li je vertikalna ruta ili ne. I ovo se isto trči tri koraka. Nakon toga ide speed cut, ide kao unutra promena pravca i dalje se trči 100%, defanzivni bek ti ostaje na leđima. Najbolji defanzivni bekovi čitaju rute, jer uglavnom studiraju protivnika, šta on uradi svojim telom, govor tela, pre nego što napravi promenu. I to je jedini način, ja mislim, da se igra ovako. I tu vidimo najbolje defanzivne bekove da, ok, ako hvatač naglo potone, ali to je bukvalno ono 50 cm pre tog breaka, skrenut će na unutra. Ili ako, što je Jimmy rekao, namješta ovo rukavicu, postoje načine na koji hvatači odaju noga, koja noga napred, koja noga iza. Hvatači neki trče s levom nogom napred, na primjer, samo kao unutra, s desnom nogom napred kada je break s polja. Defanzivni bek je odgledao 100 akcija, video je, uporedio, izvukao statistiku i rekao, ok, ako ovo radiš na tri koraka, ako vidim da usporavaš ili govor tela tvoj se menja, da, ideš ovamo, ja to čitam. Naravno, često se desi da popije fake i da bude slant and go, što znači slant dva koraka i onda ispraviš gore, on pojede travovati i postigno šta je down, slagov. Da. Ali sada govorimo samo o slantu, doći ćemo do double move route, to su već dva poteza. Opet kažem, slant je gotovo neodbranjiv ako quarterback zna gde da smesti loptu, on glavno smesti loptu ispred hvatača. Za 1 na 1 ovo je najbolja ruta za hvatača. I uglavnom vidimo kad timovi pošalja se neku motion, quarterback provali da igraju man coverage i on odluči, ok, batit ću loptu hvataču koji mi je s polja izolovan, s kojim imam timing. E tu vidimo da dolazi do toga quarterback hvatač i kakvi su oni drugari, koliko vežbaju na treningu i to. Jer postoje quarterbackovi koji bi bacili u double coverage slant nekom hvataču. To je jednostavno tako. Aaron Rodgers, da, Devonta Adams. Aaron Rodgers, Devonta Adams, slant. Ja nisam vidio još da je iko odbranio. Jer Devonta ima taj on jump pre promene pravca, on poskoči i onda ima taj wiggle. I ti nemaš pojma da li nakon ovog ide spolje ili unutra. Ali znaš da ide promjena, ali ne znaš gde je. I onda mora da je čekaš gde je ispred njega. I on je već napravio dva koraka kao unutra, Rodgers daje loptu ispred njega, nikad iza. To je ono kvalitet dobrog quarterbacka. I to je već nekih 6-7 yardi. Ako je end zona, touchdown. I tu često vidimo u end zoni kada se izoluje hvatač na jednoj strani. Ili je fade ili je slant. To smo videli koliko puta Mike Evans, Tom Brady ove godine, Michael Thomas, Drew Brees, znači čim je neki primarni hvatač, Devonta Adams, Rodgers, čim je neki hvatač toliko dobar, znaš da može da trči sve rute, sam je na strani, igra jedan defensivni back. Najbolje rešenje je da mu baciš slant, ako nema pomoći drugog igrača koji je blizu tog spolješnjeg linebackera, ako se on malo povuče da pomogne, postoji opcija i fade, naravno postoji taj slant and go, gotovo neodbranjivo. Ajde da vidimo kako to deluje. Ono što je još jedna prednost slant rute, što se ona hvata u punom sprintu i onda može opet da se ispravi vertikalno i da završi u end zoni gde hvatač. Odell Beckham je igrajući za Giants postigao, ja mislim, 6-7 touchdownova na slant rutu koji su bili 60 plus yard. Mm. Jer uhvati slant, pobegne svom igraču i dok safety uhvati ugao, on je ispravio gore i pobegao od safety jer se vratio s polja. I safety ga juri, ne može da ga stigne, on ima tu in-game speed koja pravi razliku i bukvalno bude jako teško, ali jedna vrlo važna ruta. I eto, Andrews trči u ovoj situaciji flat, to ste isto tražili da objasnimo, mislim da smo objasnili, ali eto da još jednom pojasnimo, flat zona, bukvalno male dubine, poenta je stići do flat zone. Ako svi zagrizu, naravno ka sredini, neko će ostati sam s polja, često tight endovi budu zaboravljeni. Da vidimo šta još ovde ima. Od quick game-a. Koncepti.
Dobro. Mislim da bi za quick game ovo bilo to. Da. Prošli smo screenove i sve ove rute. Sljedeće nedelje ćemo, ili kad već bude bilo vreme, proći ove rute koje su malo dobili. Mislim da je dovoljno vremena da možete da absorbujete ovo. Ali u principu, ovo je ono najosnovnije što se igra. E sad, mogu da nađem, bilo i ovde, to su te double move rute, koji se isto igraju u quick game-u. Video sam baš da ima ovde u Ganu. Pa ću proći taj whip, jer whip je ruta koja se često koristi, to je double move, gde imamo slant i out. Evo je ovde. Trči se, lažira se slant, može da se trči direktno ka sredini, a može da se trči kao i slant, znači 2-3 koraka, 2 jarda napred, pa onda po 45 defanzivni back zagrize slant i onda ide promena pravca po 90 stepeni. Svaka od ruta može biti flipovana. Šta je flip? Samo se okrene na kontrastranu. Znači može da bude kao što je Antonio Brown, na primjer, trčao, oni kažu da je on pogrešio, da je trebao da trči ovo, ali on je to okrenuo i trčao je whip koji je flipovan. Ako neko zna da trči ovu rutu, ako ima te dobre korake, point je prodati slant. Ako ne prodaš slant, ništa nisi uradio. Ali ako prodaš slant i defensivnog beka zainteresuješ da napadne tu sredinu, da ide na loptu i onda se zaustaviš, napraviš tu malu separaciju, quarterback zna gde da smesti ovu loptu koja ide s polja i onda imaš priliku da osvojiš veći broj yardi. Eto, to je jedna još od ruta koju koristimo. Slant and go, hitch and go, to bi iskoristio u ovim dubokim rutama, jer to je osnova kratke rute koja se produžava dalje, ali ovo je baš za quick game i nešto što svaki tim u NFL-u ima. Ja nisam vidio tim, a radili smo prenose gotovo svih ekipa koji nema negde instaliranu whip rutu, stalno govorimo whip. Zašto whip? Nemam pojma. Kad je došao trener, tako je djelovalo. Sveći zašto, zato što liči kao udarac da, bičem. Kada bi udarao whip, znači bič, kada bi udario bičem, ono bam bam. To je neka logika iza svega. Zato se zove whip. Da. Eto, to je bilo i moja logika, nisam bio siguran. Da. Ako nije, kao neko će... Jeste, sigurno. Ako nije, neko će ovaj da nam kaže. Ništa, ajde da vidimo kako izgleda to i... Lopta uglavnom treba da se baci na auta, ali eto, Lamar nije baš toliko precizan. Mislim da smo to prošli. Quit game. Hoćeš da sumiraš sve ovako? Pa da, ajde, možemo da kažemo... Rute. Te sve rute. Ja bih voleo da pokušat ćemo nekako da nacrtamo, pa da imamo jednu sliku, pa ćemo da napravimo quick game i sve, da prođemo screenove, bubble screen, outside receiver screen, da prođemo hitch, koji je 6 do 5 yardi vraćanja ka quarterbacku, da prođemo slant, koji je isto tako oko 3 do 5 yardi, pa unutra pod, ajde da kažemo, 45 stepeni, mada to ne mora, zavisi, ali da kažemo da je otprilike tako, da tako izgleda, shallow cross, poenta preći s jedne dubini do 3 yarde, imamo takođe pet out, pet in, pet yardi, pa po 90 stepeni ka outu ili ka sredini terena. Danas smo prošli još curl, videli smo šta je comeback i videli smo šta je 10 out i 10 in, koji takođe zovemo dig. I to bi bilo sve što imamo u quick game. Ovo ostalo zahteva da quarterback duže drži loptu i ako je ispod centra da napravi pet koraka unazad. Zato ćemo te rute proći malo kasnije. Ovo je ono najbrže što ide. Exit to menu, a? Da, mislim da je to odgovarajuće. I eto, rekli smo i whip rutu koja je double move, slant i out. Prošli smo flat, imamo i quick out. Šta je quick out? Bukvalno završava isto day i flat. To je samo jedan korak i ka outu. Mislim da to ne moram da objašnjam. Out i in, mislim da se to najlakše. To ja treniram decu koje su ono flagovci, oni bukvalno koji ima 7 godina nauči in i out za 2 minuta. To je najprostije. To su dve rute u ogledalu. Kao recimo, ako mogu da kažem, quick out, je li tako? I slant su manje više isto rute u ogledalu. Ako ono što je slant za unutrašnju stranu, to je quick out za spoljnu stranu, manje više. Strava, dobili smo novi rank na Maidenu. Opa, newbie. Nova Elija. Pa dobro. Korak po korak. E, sviđa mi se šta imaš to na laptopu. Aj, da ti se dopada. I imamo još ti. Biće. Ja mislim da je ovo... Imamo. Počelo je sa stikerima. Vidjet ćete uskoro taj, jednog dana ćete vidjeti taj kadar. Za sada u kadru Medenovci
Pobednici, i ja? Veliko finale, to jest Super Bowl broj 1 2011. godine, 2021. izvinite, probavacih si 10 godina nazad. Vreme za prvi Super Bowl, 99 yardi. Zašto se tako zove? Pa, to je čuvena priča zapravo iz Kansas City. Da nismo rekli da nećemo zovemo Super Bowl, nego da svaka ima svoj bol. Jeste, je, nine ball. Hoćemo je kao smash ball. Ne. Smash ball. Pa Vanja ne sme, pa je Kelvin smash. Protiv Vanje. Kelvin Friday ball. Friday ball. Samo što se sad ne vidimo, Madden Don Pablo. Don Pablo. Opa. Ova, stop the run, tackling advancements. Ok. Chargers i Philadelphia, tako? Pa, ako hoćete. Kako, da. Hoćemo, tako ja ste se probili. Ja mogu i da menim ekipu. Tako ste se probili, pa nemojte. Nemoj da uzmeš ovaj neku bolju ekipu. Ok, ovo mi ne zvuči kao da treba ovo. Vanja Čištilija. Ja mislim da niko ne zna šta radi zapravo. Ja ću sam da vidim Ajde, šta imaš. Ajde, aha. Sedno. To je okej. Okay. Da vidim šta sam imao kao da ajde. Ne, ne treba ti to. Dobro. Ideš na exhibition. Da, samo da nađem. Aha, evo. Play now! Yes, sir. Da, nešto mi je problem sa internetom na PlayStation. Ja without progression. Nećemo napredovati, ovako je. Nema veze. Kako nećeš, da si naučio Quick okay. Game sad. Čedim, gde sam ja? Sad tačno da, znaš. Ja sam... Tačno znaš koja ti je prednost. Okay. Inače imamo jednu inovaciju što se tiče komentarisanja, sada naš opa! Naši komentatori imaju mogućnosti da analiziraju akcije. Tokom replaya i ovo prilike. Akcija je sledeća. Da. Ali samo ako su primenili ovo što smo naučili na času danas. Zašto ovo? Ali, Vanja, možemo uniforme ako hoćeš da promenimo. Što treba da stavimo ovde, All Pro? Da, to. Biraj svetle ili tamne? Čekaj, ali ovo nije prava Ček, stvar ako nema tipovanja. Ovo jednostavno nije... Koja sve boje? Ovo, ja ću ovo. Dobro. Ako si ti ta, ja sam ovaj. Čekaj da pročitamo najave. Ne zamerite što nismo toliko učestvovali sa vama, ali danas smo... Malo fokusirani bili na program koji smo pripremili. Ok, najave su sledeće. 34-17 Jimmy. 27-21. Pretpostavljam Jimmy, ne znam. Strale, 28-10. A, NFL Balkan kaže 27-21 za Vanju. Za Jimmy-a Vojislav. 24-17. 28-17 za Jimmy. Jimmy je, pazi, favorit. Kako nije? Kladionica je rekla svoje. Je, samo je bio jedan komentar za vas, dvojicu što ste igrali prehodne nedelje. Kako se izvodi kick. Je li kick off ne, ili film, mi, šta mi to god. Znamo, ali, da, da. Ali ne možemo da izvedemo ništa sporno. Je li bolje u praksi šutno, nego što sam na Sonja šutno. Da, da. Možemo i to da testimo. Evo, kaže, Srki mi to davno. A i ponoć je prošla, tako da momci, da, evo je dobar komentar. Ozren kaže, u Vanju danas se samo obitelji cura veruju, čini mi se. Ok, vidit će, ubit će ga Jimmy. Pa hoće. Njegoš kaže 35-28. Kako smo izabrali? 36-14. Uopšte strane i to. Dakle, tebi lopta odjedna. Ne, nema pojem. Napredo se. Opa, pogodio si teren. Boston Scott, međutim... ja nisam bio siguran. Bio je zaustavljen do duše, samo da sam ja 35 jari. Philadelphia, stvari, jesam. Samo NFL yes. Balkan navija za tebe. To jest, imaš podršku NFL Balkana, Vanja. Tako da... Hvala. Ceo Balkan je uz tebe. Barem ovaj deo koji voli NFL. No, poštovani gledalci, dobrodošli još jednom u Los Angeles i dobrodošli na veliki duel zvani petak bol ili patak bol, šalim se. Ali kako ćemo da zovemo? Ljudi, moramo neko ozbiljno ime da damo. Blue ball. Blue ball. Što blue? Pa imamo plavi znak, 99 yardi. Black ball. Onda... favorizuješ Vanju čiji je tim plav. Pazi, ja nemam problem da bude green ball, pazi. Apsolutno. Nećemo boje, nećemo boje. Nećemo mora boje. Da bude nešto što krasi Jimmy-a i Vanju, samo da... Nešto što krasi da, Jimmy-a i Vanju. Tako je, tako je. Beauty ball. Opa. Pa,
Može. Ne, da imate Miksa i ti, to je hairstyle ball, ali pošto nije... Hairball. Hairball. Dobro. Hairball, pazi, hairball, hairball. Ok, 99 yardi ball, da. Dakle... Kad igramo ti ja, to je late ball. Što uvijek kasnije. Late ball. Oni su on time ball. Late ball, bravo. Žive istina. I pazi, i sve ono u slogovima. Zato i njima mora bude nešto kratko. Je, evo ima i Srđan Petković veruje u Vanju. Opa! Jimmy, kako se osjećate kada vaš prijatelj veruje u Supernika? Osjećam se sjajno. 4-2, bravo, Vanja, dobro. Stadion je pun i već je četvrti. Da li će pokušati Vanja agresivnom igrom zapravo da zadrži loptu u svom poslu? Ne, ne, ne. Ne, izvinjam se, ne Vanja, ovo je napad Eaglesa. Vanja je fantastično odbrani, pa... Ide u aut. Ide u gornji levi. Nije, pa ovo je još dobro pant. Pa ne, 35, onako. Dobro, nije tako loše. Da li učenik može pobediti učitelja? Da li je... da li je Michelangelo našao načina da pobedi učitelja Splinter? Ili će... Ili će... Hamato Yoshi. Hamato Yoshi. Ili će Donatello i Raffaello morati da preuzmu glavnu reč. A, pa čekaj, meni je taj rod. Moram promijeniti, nisam znao, majke. Pa, rekli su ti prošli put, mislim, stvarno. Pa, mislim da smo radili... Gledaj taj rod kako je iskusno. Šta je iskusno? On okay, je lepo bacio. Okay, ovo su nesigurne ruke hvatača. Zar nismo update-ovi? Nismo, moraš na depth chart. Još desno. Kako nema, za šta se sada radilo pre ovog? Ne može Vents protiv odbrane Chargersa. Da, da, kriv je Vents. Blame it on Vents. Da, bukvalno, Jimmy, što ti igra Vents? To nije u redu. Dobro, mogu da stavim? Ajde, može. Ajde, Vanja. Čekaj samo da vidim da li ja mogu iz ovog menija. Ili... Ne, čekaj, ne mogu, moram ja da izađem. Ajde sad. Sada moram ja. Lepši si od Splintera, Jimmy. O, hvala, hvala. Dobro. So bad it hurts. 68. Dobro, ajde. Herbici 70. Okay. Ne, ali zašto? Ovde ljudi traže da Vance pokaže da je neopravdano otpušten iz filme. Čekaj, imam naziv za ovo. S obzirom da se i Chargers i Fila nadaju da će biti uspešni u prestojećoj sezoni, ovo treba bude Hope Ball. Hope Ball. Hope Ball, bravo. Hala. Hope Ball. Imaš od Uroša savjet, eat the clock, Vanja. Eat the clock. Nije loš savjet, odmah da kažem. Real. Ajmo, Vanja. Opa, kina na. Vidiš, što je ta nepredvidivost na promjeni pravca. Defensivni bek u ovoj situaciji nije znao na koju će se strano okrenuti Alena. Herbert, koji je viši od ofanzivne linije sve. Ali pratimo pažljivo oči Jimmy-a. Jimmy-a Sunday-a i pažljivo gledamo da li očima posmatra upravljač konkurenta. Ne, stvarno ne. Ne, i možemo posvjedočiti da je fokus apsolutno samo ka ekranu. I ka da je ovo jedna čista igra. Ovde nećemo imati nikakvo snimanje sa strane, nikakve kamere u nedozvoljenim zonama. Bill Belichick je spava trenutno. To jest nije vreme buđenja. Ne, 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 sad se već probudio. Neki drugi za 9. Sviđa mi se što Vanja forsira izbalansira napad. Doduše, na prvom downu trči, to je malo predvidivo, na drugom i trećem baca, ali verujem da će se to promeniti. Ovo je verovatno play action i dodavanje. Ali naša publika nalazi čudne... Herbert, pa ne, jedino što nije smeo da dozvoli. To je iskustvo Herberta, ja bih rekao. Pa da, ima čoveka u fletu, ali nije želeo quick game, želeo onako... Deep touchdown ili nešto više i sada... Treći za 20. Težak zadatak. Ne osvojivo. Inače, publika primećuje da je Vanja značajno napredovao odnosno na prethodnu sedmicu. I ja sad ne znam o čemu se tačno radi. Da li je prosto onako težak duel u finalu konferencije protiv izuzetnih Jetsa doprinao njegovom napredku ili... tutorial na YouTube. Ili da to... No. Frizne Vanja. Bio PS, opa, catch and run. Double samo coverage. Nakon malo, nekih 10 korak. Hrabro. Unazad, nije to izgledalo onako u maniru iskusnog quarterbacka. Mora to bolje, Vanja. Imaš mnogo bolje oružja. Da vidimo. Herbert, koliko vidimo na terenu, Jimmy Biro specijalni tim. Herbert na terenu, nije bre Herbert na terenu. Više dole punt. A, dobro. Moram malo dozu sumnje. A ovo ide, a gde ovo ide? Ide!
Sjajna, trik akcija i Vanja Miličević for the win. Nisam teo da ti kažem da ovaj Herbert to je bio ovaj hint, znaš, nestvarno. Ne, znači, ali primetili smo i ti. Četvrti za koliko, čoveč? Četvrti za 20. Četvrti za 20. Nestvarno. Šuplji specijalni tim Filadelfije. Hrabro, mislim, dozvolio. Kako je ruke Davisa? Zašto on igra cornerbacka zapravo? I Vanja je u crvenoj, nadomak crvene zone zapravo, ali ovo je već pozicija šuta za 3 poena. Prošle nedelje je bio težak šut za Chargers-e, uprkos igri u dvorani, no verujemo uz napredak igre po svim poljima da će Vanja napredovati i u tom segmentu. Makar tako deluje, fokus je apsolutan. Inače, za sve one koji pitaju da li sam ja na Instagramu, ne, Don Pablo je oteo naš fabrički model telefona i ovde divlja po studiju, snima iza kulisa. Ne može Srki sve da radi. Aktivan nam je Instagram nalog, koliko sam shvatio u celoj priči. Pa da. Da, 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 to sam čak i ja primio. Još samo 8 sekundi izvođenja snapa, Herbert mora ovo brzo da izvede, to i čini. Herbert. XX. Pa da, je ovo bio user catch. Pazi, svi smo pročitali ovu akciju. Inače, pozdrav za Velu, pita da li si vidio kako se vodi trening Vukova u jakni Ferrarija. Vojn, jedan jedini. To je čovjek koji spaja te velike ljubavi Formulu 1 i američki futbal. Inače, za sve koji ne znaju, eventualno narednog vikenda počinje sezona Formula 1, a i sezona Moto Grand Prix, tako da kraj međusezona je pred nama. Herbert predaje loptu Ekeleru, snažan Ekeler, neće da padne, koliko, 5 yardi. Tako je, Fila nije bila spremna, očekivali su pas na drugom downu. Ja izabrao sam bez veze akciju, 4. Ne znam šta sam izabrao. Yarde, ali Vanja agresivan u igri. Samo još da nauči da tih 10 yardi out mora da se tempira dobro i da se ne baca na cover 2 nikako. To je nešto što ćemo upuno. Pavlo, može kadar i na Vanju gore. Ne, može. Sad sam ja pod pritiskom. Vanja, hoćeš handicap? Imam pristup džimu na levoj ruci. To bi bio pravi hendikep. Evo, Milhouse, ne, Srki, prizvaćeš Vilenjaka, ne spomeni ništa vezano za Lab 76. Da, imali smo bio, opa, sek! Fletcher, koks! Možda nisam Vilenjaka, ono što ali je jesam najbolje za Chargers-e u ovoj situaciji na četvrtom za 9 jeste field goal. Ali ne agresivni, mada, Vanja, ovo je prilika za prve poene na meču. Ne, pistol formacija. No, dobro mu je krenulo. Koji Chargersi igraju jednom u nikad, probat će sada da iznenade sve, pa i sami sebe. Nekad je najbolje da uradiš ono što ne znaš, jer ni protiv ne znaš šta. Agresivno, još jednom pušten lopta, da li će to biti dovoljno yardi? Ne. Daleko. Loša, može kadar na mene. Može kadar, molim vas, na Jimmy-a. Jimmy kaže, od tog filma nema no ništa. No fly zone. Dobro, Vanja. Munje su uzemljene. Dosta ti je bilo. Ovo je baš bilo. Rezultat je dalje 0-0. Jedno prilično neizvesno i dosadno poluvreme. Stoji. Samo da znaš, neko je prognozirao 0-0. Jeste. A Lalmovera. Hurts. Evo shallow cross, nešto što ste mogli da naučite danas u školici. Rigor je trčao ovde, shallow cross, dobio loptu, Otominata offense, ide se brzo. Ide se brzo i efikasno. Hurts, još jednom shallow cross, još jednom prolazi. Ceo dan shallow cross. Bukvalno, to je sad već nešto što možete da koristite. Ono što je Vanja pitao, da li se dodaje kroz sredinu? Pa ako se otvori prozor u sredini, da, ali ako vidite da se neće otvoriti i da je coverage man, što Vanja bira, onda je prilika da se to doda ovako. E sad će se Vanja verovatno opametiti i neće više birati man coverage, već izabrati neku zonsku odbranu kako ne bi dobio Jimmy priliku da shallow crossom pređe čitav teren. Ali to se avaj nije desilo. Hurts, evo bilo je pritiska i onda neprecizno dodavanje. Sekon. Bravo Vanja, učimo. Vište šta školica, bre, donese. Domaći za tebe. Kazneni domaći. Su to dopunski? Ja sam volio dopunske časove francuskog. Ne laži, išu si na dodatno. To je jedini put da sam poslali na dopunski, to je bilo tu sramota. Kome je bila namenjena ova lopta? Pitanje za Jimmy-a. Jacksonu. Da.
Evo ga blic. Morate da pogodite, naravno, vreme kada dodajete loptu. Opa, time out, time out. Nisu bili spremni Chargersi. Da, rezultat je 0-0, ali Eaglesi prete, imaju treći za 10, ali već se nalaze u zoni u koju se uzima u obzir konverzija četvrtog downa. Od ovoga sve zavisi. Da. Od ovoga sada, sve zavisi. Da, mogu vrlo lako da se opeku blicevima. Chargersi, kada se brani treći za 10, nije baš najpametniji ići onako na blic svim igračima. Ako ne verujete, pitajte Jetse. Hurts. Ide screen i evo screen još nečeš što smo prošli u školi, ja, ofenzi linija blokirala, ja. Peters je zakasnio, a malo je bio nestrpljiv u ovoj Opa, situaciji. Agresivan Jimmy, no huddle, ali time out. Hvala vam, ja, ja, možemo da dobijemo, sam izabrao. E, možemo da dobijemo replay ove posljednje akcije, mislim da je i dalje moguće. Miksa, provaljen si. Pa ne. Da pokušavaš da asistiraš. Provaljen si. Isto triplej. Okay. Da sveki uzmi olovku, molim. Ajde da vidimo ovu akciju još jednom. Nismo prošli screen za running backa, rekao sam da je vrlo slično kao wide receiver screen. Čekajte. Šta je poenta? Running back prvo zastane, lažira blokiranje i nakon toga se otvara u flat zoni i onda mu dolaze ofanzivni linijaši na blok. U ovoj situaciji šta je Sanders uradio dobro jeste da je sačekao jednog blokera, ali nije drugog. Da, jeste, oni bi razgrunili put i on bi imao još bar 20 yardi i priliku da cutbackuje nazad ka sredini. Ovde je bio malo nestrpljiviji, video je tu malu livadicu i odlučio je da se zaleti. To je to. Izvinjavam se. Dok je proradio sistem. Coach suggestion. Ne. Neću da mi ništa preporučuje. Bivši trener Filadelfije. Dosta je preporučio, šalim se. Da, inače, NFL Balkan kaže, znamo, pisali ste nam sledeće, organizovat ćemo da igramo jedni protiv drugih. U slučaju da se publika uključi tipovanje samo preko aplikacije koje smo dali bi mogla nagrada biti gostovanje kod nas, makar iza kulisa, ko od publike bude najbolji? Nenade. Biće prosleđeno Don Pablu na analizu i u skladu sa time biće odlučeno. Ali mislim da nešto možemo da se dogovorimo, a najslaz 2014. Ukoliko pogodite 0-0, kaže, zasluže majicu. Koju majicu? Yeah. Ode Sanders. Ode Sanders do kraja i ode majica. Sad možemo da govorimo, možete da dobijete majicu ukoliko bude 0-0. Neiskusno, Vanja je stavio sve igrače na liniju skrimidža i oni su bili lako izblokirane, na drugom nivou nije bilo nikoga, safety nije stigao i dobro, naučit će malo ove defanzivne formacije. Spremam za ovo što sledi, Vanja. Ozren pita šta mi koji smo iznad Srbije. Ništa, Ozrene, zoomom ćemo da vas uključimo iza kulisa. Flag. Kao Max Hedrum. Video sam ja. Opa. Accept. Ne, NFL Balkan, nemojte plakati, sigurno ćemo nešto organizati. Inače, za Naisus 2014, ali ne šalim se, zaista, koju majicu? Za sada nemamo još majice 99 yardi, u pripremi su, nemojte da brinete. Dobar šut. Velika greška Vanja i dozvolio si da Jimmy ponovo oprava ekstra poen. Ali da vidimo kakav si na kick-off. Moraš malo neku fintu da batiš, bati neki juke rolling, ovo ono. Ja bih volao kad bi znao. Pa samo analog. A, ne. Levo desno. Bože, kad si žuk. Ali imaš treće, krenut će sa 40 yardi. Ili nećeš? Hoćeš. Ne, neće, ovdje izašao na pola. Možda kreni sa bolje pozicije. Da. Loš šut. Illegal kick. Još uvijek imaš minuti 25. Potrošio si dva timeouta, malo naivno. Ali imaš vremena. Onaj field goal ti je bio preko potreba. Da vidimo da li možeš do touchdowna, sjajna startna pozicija za napad Chargersa. Herbert, U double coverage. Droga. Bataš bre na Medoxa, nema šanse. Da, nisi znao Medox MVP ove sezone. Defanzivni MVP. Tako je. Bukvalno. Inače da se pohvalimo dok smo u kadru ovde gore, da imamo nove podmetače. Taj podmetač slučajno kod Mikse. Sasvim slučajno. Herbert, opa, Ekeler za dobrih 6-7 yardi. I 10 potrošenih sekundi. Da, moraš brže, Vanja, da se organizuješ. Mislim, ne moraš, što se mene tiče. Izaberiš tako da je važno. Aj, jao.
Ne, ali ovo je sada već pritisak, znaš. Učitelj je postigao touchdown, iskoristio je očito na iskustvo mlađenog Vanje. Herbert sada... Bojim se da je predvidiv u ovoj situaciji. Opa, pritisak Vanja je u kadru, u fokusu publike. U gornjem levom uglu možete vidjeti tog mlado biće koje pokušava nekako da prevaziđe pritisak. Opa, već si počela game clock. Opa, hej, opa, pop, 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 pop. I evo ga, to je taj Vanja. Bravo, pod pritiskom znači. Mamba mentality. Jedan od njegovih omiljenih igrača, za one koji ne znaju, je... bio ko? Čovek koji, čiji smo, nažalost, godišnicu smrti obeležili pre mesec i po, Kobe Bryant i Vanja u ovoj situaciji pokazuje da samo da stavite pod pritisak izdržat će, zadržava loptu Herbert, sjajno bacanje u triple coverage, ali sve u redu. Čovek sam u fletu. Ako ništa drugo, vreme je stalo, još tamo 15 sekundi je ostalo i to je u Vanjenom slučaju čak 15 sekundi je ostalo. Želimo neizvestnu utakmicu, ali za sada nismo to dobili od strane Chargersa. Herbert, odlično, pa da je ovo bilo hvatanje. Odlično pokrenje. Bilo bi na highlightu sezone. Dok smo došli do trećeg pokušaja za 10, još 11 sekundi do kraja poluvremena, pa dva pokušaja u end zonu. To je nešto što očekujemo od Herberta, mlad je, hrabar i lud, ima ruku. Ima dve. Dakle, ipak ne, Vanja, ipak ne, ne, poklanja, odlučio pick six. Je da ostane veran. Moram priznati da je hrabar. Da, više lud. Da, slavni za pogrešnu akciju. Da, nažalost. Ma to je do kontrolera, ja da ti kažem. Ne, ali posmatri to iz drugog ugla, bar je neko od nas dvojici za pravu akciju. I bio totalni bust. Da, taj koji je izabro 0-0, ništa od majice, žao mi je. Ovo je promašaj, čist. Da. Katastrofa. Ovo je... ne znam, znači, ej, ovo je šuter kod je panter. U komentarima, a jesi provalio koliko kasni X? Da. Ti udariš da, bravo, X bravo. I onako wing. Ne znam, ja sam pogodio svoj jedan jedini ekstra pojer. To je do... zato što imaš ja X u imenu. Mix A. Jednom sam pogodio teren, znaš, to je nova pohvala u emisiji. Tehnički tribina su teren. Da vidimo. Poluvreme. Nema više vremena. Ali imat će Vanja prvi napad u drugom poluvremenu. Da. Bukvalno se očekuje touchdown na samom startu. Eto, nema reklama, nema halftime show. To je ozbiljno opasno za tebe. Niko nije platio sponzora, tako da ostajemo pri utakmici. Ne, opet, čoveče. I opet sjajna starta. Gde je ovo otišlo? U... čovjek je upucao gore u ovaj ekran. Ne, Jumbotron. Jumbotron. Mislim da će ovaj kicker biti otpušten čak i da se osvoji hope ball. Hope ball. Nada ball. Lame ball. Trebalo, to je smash ball. Da je bilo 0-0, reimenovali bi ga. Evo, publika počeće da sumnje u kvalitete Herberta. Herbert, sajkele rekele, vratio se ka sredini, jao. Slej. Da je malo ostao više ka autu, ovo je moglo bude strašno. Jimmy, reci Vanje šta je hit stick. Desna analoga. Desni analog i skini taj tajem. Znam šta je, šta kad ne znam gdje igram. Nema veze. Opa, eto vidiš, uči se, uči se. Idemo, Ekeler igrač utakmice, potencijalni. Ko je poto da će kicker pogoditi Jumbotron? Jedan. Kad njih dvojci igraju, jedan. Ozren kaže, bilo je bolje između Mikse i mene. Nismo mi još igrali, da. Ozrene, to je... To samo potvrđuje da ne gleda čovjeka, ne prati. Kasni. Mi počinjemo druge četvrtine da igramo. Ko zna kad mi počinjemo sa Ozrenom da je late ball. To bi moglo 3 ujutro da se zakaže. Opa. Vanja, puniš boks. Punim i ja. U drugom polovremenu mnogo pribranije deluje Vanja i Javo na back shoulder, za Kina, na Alena. Ovaj drive definitivno najbolji na utakmici. To moramo da priznamo. Mada bio je dobar oni Philadelphia kad su dali touchdown. Ali ovo za sada trčanje, pa malo dodavanje. Da vidimo kako će se završiti. Herbert predvodi Chargerse do potencijalnog izjednačenja, ali prvo da postignu prvo pomene Kjellera, a to malo promene pravca, promene ritma. Teško se trče protiv File, to moramo da priznamo. Ako nešto znamo,
Znamo da zustavimo trčanje. Da, dva jarda. Onako, deluju dobro, ako uzmemo obzir protiv koga si igra. Ali Vanja se sprema. Evo, već je ušao u formacije koje su samo sa strelicama, što znači pas! Mada Ozrnju pravu jeste neizvesniji nego Jimmy Mix. To da. Odbrojava se vreme. Pošto Vanja dominira utakmicom i onda sad može da kontroliše sat u potpunosti. Pametno. To bih ja uradio. Ovo, još jedno trčanje. Trčanje s polja u NFL-u, kao što smo primetili, retko kada pali. Momenat reakcije i ta brzina. Uglavnom mora se trči u pravcu sever, sever-jug. Nikako istog-zapad. Treći pokušaj za devet. Ovde se bukvalno lomi utakmica. Nekako muk na tribinama. Banja, deluješ kao da imaš neki plan. Trošiš da. Vreme, gubiš 13-0. Igraš play action. Yeah, Kenan Allen touchdown! EA Sports, it's in the game. Banja, svaka čast za ovaj drive i eto videli smo još jednom kako je Kenan Allen istrčao ovu rutu. To je strpljivi kotrbek koji čeka da njegov hvatač prođe taj dig ili deep cross, šta god da je bilo. Mm. Otvori se na kontra hashu, uhvati loptu i postigne touchdown. Ako pogodi, ovo će biti samo 6 poena razlike, a deluje da će pogoditi. Uuu, bi mogo! Ipak ne, vetar je duo. Kletva je bačena. A, nema vezi, dalje je touchdown razlike, dalje je 7 poena, samo pritisak je veliki pogoditi ekstra poen. Ako dođe do eventualnog touchdowna. Ali, da vidimo. Kaže da je posao kickera lak. Čekaj, opa, evo. Evo jednog ispucavanja koje će biti u teren. Na 15 yardi. Scott se zaleteo. Boston Scott izbjegao obaranje i ovo, sjajna pozicija. 36 yardi. Od sobstvene end zone, Fila kreće u svoj napad. Sada bi Chargersima trebala jedna defanzivna reakcija. Eventualno interception, fumble. Možda čak i 3 and out, to je takođe opcija. Da dobiju loptu i da imaju dosta vremena. Jimmy tu menja neke akcije, pokazuje Vanje lažnjake. Raznorazni neki play actioni. Ali Sanders zadržava loptu, kakva odbrana. Bravo, bravo za Chargerse. Nemo šale. Brine me Vanje, vrlo brzo napreduje. Do sledeće nedelje mogu novi šampion. Biti, da, opasniji protivni. Hurts. A, bre, Jelene, čoveče. Ne, mislim da je Hurts ovde krije. Zato se priča o tom trejdu. Trejd je neminovno. Usporio je malo. Ovo je nekada Hurts stizao. Sada već teška priča. Treći za 8. E, sada da vidimo da li će se Vanja opeći kao što je to učinio prethodni put kada je bio treći za 10. Ovde već ima nadimak Andy Reid u četu. Andy, vrati se, sve ti je oprošteno. Andy. Hurts. Čeka šelu kroz dole duboko. Juu, kako je opresečeno. Vosu ima šansu da je... Vosu ne touchdown. Da li će ga stići kroz? Neće. Na Vosu uzvraća udarac i Chargersi imaju priliku da izjednače u ovoj neizvesnoj, sada najzad neizvesnoj utakmici, ali Miksa, vaše mišljenje o kikirima. 13-12, ovo je kritični moment koji ste najavili, kolega, pre par minuta. Tresu se ruke. Sad! Ja, pa nije kasno, bolje ranije nego kasnije. Toing. Nema, moraš ranije, nema. Nije Toing. Znao. Bravo, Vanja. Bravo, Vanja. Bravo, Vanja. Dobro, neizvesnu utakmicu smo dobili 13-12. Da, 13-12, da. Vanja mora da... Bolje ti ide ovaj kick-off nego ekstra point, ozbiljno se. Mora da se
ponada sada da šta Jimmy neće dati. Šta ti je čoveče, Boži, Scott? O, kako su ga sustigli. Da, ovde već konstatuju da će morati da ide na pretvaranje za dva poena. Ukoliko sada poentira Jimmy i bude uspešno šutu za dodatni poen, Vanja, ukoliko uzvrti udarac, morat će na trik akciju. Šta su mlade generacije naučio Vanja da igra za nedelju dana? Naučio, jesi igrao za ovih nedelju dana? Ne, stvarno. Opa, žuta zastavica. Ovde je holding neki bio. Ja mislim da je bio, držanje. Imamo? Holding. Šta, nisam ga tukao. Jason Peters. 10 yardi. Međutim, prihvaćeno, nije prihvaćeno. Drugi za 11, odbijena kazna. Zašto, Vanja? Lepo, pa dobro, brate, drugi za 11, to je bila dobra odbrana. Pa jeste, ali 11 yardi, Ma nije to loše. Neću ovde da prenosim savete koje se daju Jimmy-u. Ja se izvinjam, Jimmy je i profesionalni trener, i bivši igrač, i bivši najbolji igrač odbrambene lige, i čovek koji je ovo igrao za pare, i čovek Meden. Koje... Ne, loša odluka. Sjajna odluka. Nesigurne ruke. Sandersa, da. Ovo postaje veoma dramatičan meč. 3 minuta 37 sekundi do kraja. Vodi Filadelfija, ali treći pokušaj za 11 yardi. Sada, ukoliko preda loptu, da li Vanja može da iskontroliše časovnik? 3 timeouta plus tehnički timeout na 2 minuta imaju jedni i drugi. Biće drame. Ali sve se lomi ovde na trećem za 11. Eagles je već merkuju ove nešto dublje akcije što se tiče ruta. Ništa od quick game-a više za njih. Ingram se šunja ovde, opasno. Da vidimo na koga će ići Jimmy. Krug, X, trougao, kvadrat. Toliko opcija, samo jedna je prava. Toliko opcija, pušte ruku i Igor. Fantastično hvatanje. To je naš pik prve runde. Da. 22 jarde za nova 4 pokušaja. Pritisak se prebacuje na polovinu Chargersa, čak i šut za 3 poena Jimmy-u može doneti dovoljno veliku prednost da neće moći ništa da učini Vanja, osim da ide na touchdown. Ne mora ništa ni da učini, može samo da zadržava vreme kao Vanja i pobedit će 13-12. Neslomno, ali dovoljno. Jedan poen razlike. Ko je mogao da pretpostavi na početku utakmice da će se svesti sve na jedan šut? Pa onaj ko je rekao 0-0. Bar je bio blizu. Da vidimo. Hurts, naravno, trčanje, trošenje vremena, Sanders pada. Bože, gospode, Sanders. A i sigurnije su ruke u toj situaciji. Fumblove nismo videli, uglavnom samo presečena dodavanja. Vani ima još dve akcije pre nego što krene da troši svoje timeoute. Misliš? Pustit će jer ima i tehnički timeout na 2 minuta. Vanja je siguran u sebe. Deluje mi da je siguran u sebe. Da će prosto dozvoliti Jimmy-u da prođe, da uđe do 2 minuta pre kraja, da uđe u tih 120 sekundi i onda da ga prekine u napadu, u napredovanju, preuzme posed nad loptom i finišira u poslednji sekundi za veliki preokret. Žuri, Jelene. I u poslednjoj sekundi Hurts izvodi loptu, nešto se dešava. Sanders uspeo je da osvoji novi prvi jeste. Mislim da jeste. Ovo je bila sabotaža, Dom Pablo. O, Dom Pablo ovde bio ubacio u sred ekrana, samo je ubacio. Ja to tako nazvao. Ali prvi pokušaj za 10 yardi, sada Vanja već mora da troši svoje timeoute ukoliko ne želi da Jimmy na iskustvo završi ovu utakmicu i Neil Dan na akcijama. Dođe do prve titule u karijeri, do velikog trijumfa na polju 99 yardi. Da li može, kako si rekao? Hope ball. Da ode u ruke Ivana Nedeljkovića, a.k.a. Mr. Sunday. Sjajna intervencija Ingrama, međutim, ono što je loše, da vreme radi za Filu. Moraće nekako do turnovera ili da zaustave Filadelfiju na nekom gainu od 5 yardi, jer kako smo videli kikere na ovoj utakmici, field goal s ovoj udaljenosti, bio bi jednak propasti pogotku Jumbotrona. Jalen Hurts, može li, uprkos lošim ocenama koje su mu date prilikom upisa u Madden ligu, da dođe do velikog trijumfa,
predaje logično loptu Sandersu u trčanje i nova četiri pokušaja praktično garantuju pobedu Philadelphia Eaglesa. Ali bit ćemo pošteni, igrat ćemo do kraja. Opa, taj malo. Jo, pre, daj, opušteno. Bićemo pošteni. Mislim na Eaglese kao organizaciju. Nismo mi ekipa koja Giants sabotira. Nije se desilo. Šta li ostaje Vanji sada da učini? Da li može da izbije loptu? Da li može bilo šta što bi moglo ipak da obraduje navijače iz LA-a, koji valjda znaju da postoje dve ekipe u njihovom gradu? Sanders zaustavljen. Kakav je to cutback? Vanja, imaš jedan timeout, ali nema veze, ja ću da igram pošteno. Znači ne, pošteno, možeš da ga definisimo. 13-12, ja bih rekao, ovo je tight ball. Možeš da ja nisam radio protiv tebe. Ne, hoćeš čekati do kraja isteka vremena za izvođenje snapa ili... Pa nema sad, sad u ovom trenutku neću. Pošteno. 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 Bosa se sprema za kontraudar. Ovo je na sve ili ništa. I odlična odbrana. Malo zakasnila reakcija. Ovo je bilo neophodno pre tri akcije. Da ne dozvore nova četiri pokuša. Treći za 11. Pazi, treći za 11. Ostaće Vanji vreme. Minut. Vanja. Da li pošteno ili iskusno? To je pravo. Moralna pitanje. Dilema sada. Muči Jimmy-a. Sećam se u South Parku najbolje rečenice kada dođe na PC Principal. I kad svi gledaju Cartmana da uradi nešto i kad mu kažu, svi ostali, šta bi tvoj heroj uradio? Šta bi Tom Brady uradio? Ne znam kako se menjaju. Ističe vreme, rute. Treći pokušaj za 11, Hurts reaguje u posljednju trutku, zadržava loptu i sek. I ovo će biti dramatično. 37 yardi oboren, treba da to je šut da sa 55 yardi praktično. Ističe će vreme. Treba da ga pusti da... Neće isteći vreme. Oće. Ima razlika između dva sata. Da. Treba se ga pustiš da baci auto, bude nekompletan pas i onda, ali... Želja za sekom je bila prevelika. Bila je prevelika. Dobro, na kraju mnogo bolji meč. Stvarno si se dobro pokazao i ofanzivno i defanzivno. Malo više defanzivno. Takav mu ekipa. Hurts ide na sve ili ništa. Nema šuta za tri poena. Troši vreme... Gleda da Vanje ostavi što manje. To je ta lepa igra i poštena igra File. Bože gospode, Hrc, šta je ovo? Dobro, presečeno dodavanje. 7 sekundi. 7 sekundi do kraja. Vanja, bolje, Vanja, možeš li poput agenta tajnog, kraljičinog, kraljičine tajne obaveštene službe da iskoristiš 007 i budeš veličanstveni heroj večerašnje utakmice. Miksa se polako priprema za veliko finale. Spremanje Jimmy, spremanje Vanja, Dom Pablo je na nogama, drama raste u studiju na kraju univerzuma, Herbert kroz sredinu i Henry, ne znamo kud je pošla ova akcija i zašto je ovo izvedeno, ali Henry srećan. Šta, kraj, kako kažeš? Bar jedna osoba je srećna, ali dečko, ti razumeš da... Čoveče, Boži, gubimo. Ne znam što kritikuje Hayward. Move those chains. Ok, pomerili su lance do poraza. Tight ball. Tight ball, da, ovo je bilo... Pa neizvesnije nego što smo očekivali. U jednom trenutku je delovalo da ćeš izdominirati. Da, da mi igrao Vance, da, a reći ću zašto, zato što ovaj overall koji ima Hurts je s razlogom tu, spor je release, neprecizan je, katastrofa. Pa do, nije Herbert bolje trenutno. Zbog toga je, bolje je za dva. Vanja da, došao u situaciju. Nema veze sa njegovom dobrom igrom ili lošom igrom Jimmy-a. Ne, Vanja je defensivno odigrao jako dobro, imao je tu jednu grešku da je stavio goal line odbranu, da je nije imao nikog na drugom i trećem nivou, nego su svi bili na liniji scrimmage-a. I popio je trčanje i to je bilo čao zdravo. Da, to je kraj prvog poluvremena, ali to je danak na iskustvu, ja bih rekao. Da, ba, ali viš kako je naučio posle i odme sve je bilo bolje. Jimmy, šta vi imate da kažete sada posle osvojene titule? Pa, ispoštovali smo dogovor sa čionice. Pa ništa, šta ja kažem, malo vežbajte. Pa da, ja sam više Crash i Assassin's Creed, tu sam stvarno bog u tim igricama, ovo ostalo je... To su ove igrice da ne možeš da igraš jedan poti drugo. Pa da, to su open world igrice, da, jes. A šta? Vožnja Crash-a? Pa i dobro, tu sam, Crash generalno, Crash okay. Assassin's Creed, Mortal Kombat, tu sam isto poprilično dobro. Videli smo kako Mix igra Mortal Kombat. Mortal Kombat se ponovo spominje, ili imamo Mortal Kombat in Stalin? Pa, ne znam. Zove Roši Majstor. Kao da radiš u žaru, a? Sve s mene.
smo kod žara. Kad smo... Jel kreće taj period? Opet. Nije, nego opet ne mogu da naručim, ne radi, jer uvek ostanemo do jedan. Čekaj, možemo sad da naručimo donesi? Pa možemo, žar ne možemo. Žar ne možemo, žar se ne donosi. Ne, do jedan radi. Njemu se priklanja i dolazi. Tako je. Do 15 do 1. Da, dobri smo. Da. Da. Žalit ću za žar salat. Ali znaš da sad slede pitanja i odgovor. Tako je, sad se teo kažem. Poštovana publiko, ukoliko si još uvek prisutna, to jest ukoliko je neko još uvek prisutan uz nas, posle ovog veličanstvenog finala u kojem je gospodin Nedeljković pokazao zašto je... Nekada. Je, tako je, jedan od, ne jedan, nego najbolji odbrambeni igrač lige. Zašto je čovjek koji predvodi ekipu i to u Vukova, ni manje ni više. Zašto je čovek koji ovde sedi i zajedno sa Miksom drži školu američkog futbala? Zašto je čovek koji komentariše na sport klubu? Zašto je čovek koji umeđu vremena od ponedljika do petka ima i drugi posao? Zašto je neko ko uprko svemu tomu je uvek nasmejan i vedar, čio i raspoložen za igru i zabavu došao do titule i zašto je ovde sada sa nama? Pa eto, prilike da pitate velikog šampiona, šta god želite da znate, koja je tajna njegovog uspeha i... Super Bowl Media Week. Media Week, upravo tako. Šalu na stranu, ali eto, da ukoliko imate pitanja, tu smo. Gde je Lombardi za Jimmy-a? Teška pitanja odmah. Evo, može kadar na mene, evo. Dovoljno. Imaš iza tebe ovaj trofej. Tako je. Smetilo za Mihu posle prenosa nekog jutarnjih satima iz Ponča Klopa, ako odgovara žrtve, ćemo se da mu kupimo i donesemo samo neka kaže šta od priloga ide. Svaka čast. Može neka hrana bi upitala. Hvala ljudi. Don Pablo, ja. Budni ako treba do dva. Hvala. Ko će biti startnik quarterback Chicago? Po meni je bolji je Dalton. Dalton. Definitivno. Da. Pitanje za free agency Chargersa i Tampe, mišljenja. Milhouse pita. Tampa odradila brutalan posao. Da. Chargersi se pojačavaju toliko u ofenzivnoj liniji da bi moglo da bude onako scary. Da, i Jared Cooka su isto potpisali kao zamenu za Henrya. A to nije dobro. Nešto. Solidno, okej. Jared Cook je... Ajde da iskoristim još jednu od ovih slavnih metafora s ovih prostora. Ispušena muštika. Da, definitivno smo ušli u late night. Witching hour! Witching hour! Everything is possible. Znaš, ono, ne mogu da izgoreznim u prenosu, negde moram. Ja, izbaci to iz sebe. Da, tako je. Eto, odradio sam. Ili ti lakše? Jeste. Šalio sam se vama, nisam više gladio. Da, mogu li Patrioti do play-offa sledeće godine, pita Vuk Đorđević. Apsolutno. Delo je da mogu. E sada, opet mislim da će Cam biti faktor broj 1. Ali ja vam kažem, mislim da divizija može da ih košta. Ti međusobni duri, tih šest mečeva da može mislim, tu da bude... Mislim će biti distribuirano jednako. Tako je, zato mislim da bi moglo da bude skupo za njih i u međusobnim duelima, da će tu da plate cenu. Žargonom iz drugog futbala sa naših prostora bit će tu 3-3 po sistemu igranje. Šansi, da, deluje da će divizija biti dosta bolja. Jets će biti sigurno ono nepredvidivi potpuno. Miami je već pokazao prošle godine dobar potencijal, Bills i nema šta po meni favoriti broj 1, a Patriote se ozbiljno naoružali. Tako da možda si i u pravu Srđane, ali ja ipak mislim da će faktor broj 1 biti Cam Newton i to rame. Mislim da mogu da uđu, samo mislim da će im biti težak posao baš zahvaljujući toj jakoj diviziji. Pa i moramo vidimo konferencija na što će ličiti. Jeste. Još uvek su neki timovi nepoznanici. Koliko problem predstavlja smanjeni salary cap, pošto su ekipe ranih godina potpisivale igrače pravila ugovora očekujući da će salary cap rasti, a ne opadati. Iskreno, to je odlično pitanje. Iskreno mislio sam da će biti mnogo veći problem, ali ovo pretumbavanje novca iz ugovora u novac za bonuse na sledeće godine kako da bude udar na cap, pa onda igrači koji on biraju da uzmu manje novca da igraju negde ove godine. To ja nisam vidio, ja sam vidio da će svako gledati svoj interes, znači više para. Ali mnogi igrači su se odlučili baš da ne idu tom logikom, nego okej, ajde, odigraću godinu dana, ono, one year deal. Neću dugoročni ugovor, pa ću uzeti ovoliko para, pa ću biti dobar ili sledeće uzeti još više ili... Baš su mi igrači oduševili, ali Jimovi, mislim, ovo je sad stvarno postalo matematika. Pita i ovog, pita i onog da prebacimo bonus ovamo, pa ovog produži, pa ovako, onako, pa kako. Stvarno su odradili za nedlju dana brutalan posao, toliko da ne možemo ni da povatamo ni ova potpisivanja, a neko je sve još rekonstruisao svoj ugovor. Da, da. Brutalno.
po meni jedan od tih primjera Shaquil Barrett. Mi smo već videli kako ide iz Tampe. Tako je. To je da. To. Ali onda mislim sve što se izdešavalo prvo Tom, pa oslobodi, pa produži, pa uradi ovo, ono. Ma ne, to je veliki, baš veliki potez. To je, to je ogroman potez za Tampu. I oni Pierre Paul ostaju. Vidi, opet Dream Team, ali to je ono što si pričao o Brady efektu i dalje taj Brady efekt i to ono što svi analiziraju, CBS imao super analizu, ali manje više se svodi na ono što pričamo, od godinama New England bio mesto u koje si hteo da odeš kada si veteran ili kada razmišljaš da li da žrtvujem određenu količinu novca osvojim titulu, sada je to Tampa postala, bukvalno magnet. Pritom, da još jednu stvar podvučemo, Tampa za New England je važilo da nije zanimljiv tim, u smislu ideš tamo, ali neće biti zabavno. Jer Beliček od tebe traži surovu profesionalnost i čak preko toga. Drugo, ideš u Boston. Kiša je, hladno je. Vamo si na Floridi. Sunčano je. Sunčano. I u ekipi si gde dozvoljno se zabavljaš. Da, trener je opušteni i porez na prihod je nula. E, to nisam znao, ali da, je da, nula. Florida, Texas, Florida ti je, ne znam što Florida ti je rođena za to. Zato veliki broj penzionera odlazi na Floridu. Sunčano je, Čekaj, misliš da je Tom Brady slučajno tamo? ne, apsolutno ne. Čovjek nije penzioner. Pa još, niti će ikada biti kako je krenulo, dakle, večno će da igra. Ali da, Florida iz te perspektive deluje, mada svi vole pobednike, Tampa je osvojila, to smo ti i Vanja nešto komentarisali pre neko veče, dve titule su osvojili velike prošle godine, odjednom Tampa deluje, ej, zanimljivije, verujem da je i cena kvadrata skočila. Sve se to posmatra, property value ti raste. Penzioneri proklinju sad što ne mogu da kupi tamo kuću. Kao Google što proklinju San Francisco. Ali ovi što imaju, oni, da. Zamisli penzioner, ja odselio mi se Antonio Brown. Baca fotelje kroz prozor. Tamo neki sportista nešto. Buka ceo dan od njega. Ozren pita Vanju, misliš li da bi Urban Meyer mogao postati možda jedno od boljih pojačanja za Jacksonville? Čestitke na dobroj igri. Pa on je najbolje pojačanje. Mislim, Urban Meyer predstavlja legendu prvog college futbala i odličan je trener. Sad vidjet ćemo kako će tu tranziciju napraviti, jer college je uglavnom kako ti regrutuješ igrača, on je tu bio možda i najbolji. Ovde više sada potpisuješ, praviš manje više, oblikuješ te igrače do kraja, pa ćemo vidjeti, ali mislim da je on najbolja edicija pored Lorenza. Da li New York Giantsi mogu dalje nego prošle sezone ili da li je predstavlja teret koji vuče na dno? Njegov Ždamljanović pita. Ko da li je teret? Da li je Daniel? A, ja mislim da nije. Ja znam da se vas trojica ne slažete sa mnom. Ne. Pazi, ti i voliš i drugu loka. Preobratio sam jednoga. Nisi preobratio. On je loš quarterback, ali ne mislim da je teret. To je najbolja opcija koju oni imaju. Da. Jer bolja opcija od toga što oni imaju sada bi eventualno bila da izaberu nekoga, ali toliko rupa imaju da zapravo to i nije bolje. Ako, mislim, sad je malo kontradiktorno to što kažem. Da. Ali oni imaju toliko rupa u timu da moraju da grade i onda da dođe samo quarterback koji fali. A mogu to da urade jer su igrači uglavnom mladi ili su neki igrači koji ne spadaju sam vrh lige, izuzev Saquona Barkleya i Leonarda Williamsa, eventualno Bradberija. To su tri igrača koji su stvarno top 10-15 na svojim pozicijama. Nije baš 10, ali ajde, 15 na svojim pozicijama. Eto, samo izvini da napomenem par stvari. Adam Schefter, ali to Vojislav Andrić nam javlja. Mada me zbunio, moram priznati kad je rekao Craig Carson. Rekao, ko je Craig Carson? Ne mogu da povatam. Chris Carson je produžio, navodno, ugovor. Sa Sjetlom? Da. To je, to trenutno Adam Schefter javlja. Adam Schefter obično kada javi, to je dosta poznana informacija. Trogodišnji ugovor, $24.6 miliona. Lepo. Ima to smisla za Seattle, skroz. Mislim, oni moraju da budu ono ground and pound ekipa. Moraju da trče. Da. Jedino mana, mislim, gledaj, on je jako dobar, talentovan igrač. Sjajno hvata, blokira, trči. Samo jednu manu ima. Nikad nije zdrav, celu sezonu. Da. Sad će možda biti zdrav. Znači, od ovih 24 miliona, ne znam koliko je zagarantovano, neko uloži milion u svoje zdravlje. Da. Biće zdrav, i kao, ali će kao i Will Fuller da ima problem sa steroidima. Šali se, vidjet ćemo. Da, hvala inače za informaciju. Vanja kaže, Marić, Washington osvaja diviziju. Pa oni su i favoriti, bar meni. Realno. Čudna divizija. Dobro, i mislim, jesu, ali znaš, ni Dallas sa Dakom ne može otvoren. Otpišu. Evo, Favela Kube pita da li će Dallas biti iznenađenje pozitivno, to znači pobjeda u play-off. Neće biti iznenađenje Dallas pozitivno. Dallas će biti iznenađenje. U odnosu na prošlu sezonu bit će iznenađenje, ja mislim, jer ako budu gori, onda će sve da nas iznenade. A to ti je iznenađenje jedino. Ako budu bolje, nije iznenađenje. Pa, meni jeste iznenađenje. Znaš, ja mislim da je recimo Mari Cooper treba da ide iz te ekipe. Pa mislim da previše, da, stvarno 20 miliona za Coopera po sezoni, a odbrana je u Rasulu. Pa da, i Cooper ne doprinosi toliko ekipi. Da li je Arizona sada glavni kandidat za osvajanje divizije? Ne. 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 Mislim, dole su možda zašto dole AJ Greena, pa sad kao napad...
Pa dobro je JJ. A da, da, ne, JJ već je došao nego sad skoro koji je potpisao AJ Green juče ili možda čak i danas. Da, mislim, šta je AJ Green, nemoj da me teraš metafore da vadim, ali ovaj... Iskreno, ta Arizona ima toliko problema, počeš od trenera, mislim, trener je jedan neiskusni, mlad da. Trener. A u toj diviziji imamo trenera koji je bio dva puta u Superbolu u Seattleu i trenera koji je bio dva puta u Superbolu u San Francisco. I trenera koji je bio jednom u Superbolu u Remsima. Mislim, svi treneri su bolji, da. Svi timovi su jednaki. Nije Arizona za klasu bolja zašto je dovela 2-3 igrača. Mislim, i ovi su odradili dobro posao. To opet otvorena divizija. Tako je. Seattle yes. koji... Neizvesno, sjajna divizija, najbolja u NFL-u. Yes. Remsi, Seattle, pa sad birajte i San Francisco, naravno. 49 će se vratiti jači. 49 će biti bolji nego prošle godine. Da, da. To će biti super divizija, tako da ne mislim da tu niko nije kandidat nužno za osvajanje divizije, da svi tu mogu da budu osvoje. Jimmy, šta misliš o Watsonu u Eaglesima? Mislim da se neće desiti, iskreno mislim. Ali da li bi voleo da se desi? Pa mislim, voleo bih, ko ne bi voleo Deshauna Watsona u ekipi za koju... Da, Fila je ta ekipa, znaš, koja u te quarterbackove koji prave greške u izborima u životu, prihvati raširenih ruku, grad bratske ljubavi, da oni... se uzdignu kao osobe i postanu ja, bolji ljudi i igrači. Ali Fila nema para. Spominjali smo Vika, ja mislim. Da. Mislim da smo spominjali Vika početkom prenosa, htio da kažem. Mada ovo jeste bio prenos večeras. Imali smo svega. Pozdrav za Zlatka, ajde naučim nešto ja, National Football, Rugby, pozdrav svima u studiju. Pozdrav. Mogu li Dolphinsi da dobiju Bilse ipak? Svako može da dobije svakog, mislim. U NFL-u naročito. U diviziji tekako. Mislim, u diviziji najgori tim dobija bolji tim. Brownsi su imali ono sezono dve pobjede u diviziji. Bengalsi dobili Steelers prošle godine. A bilo je ono smer, gde mi je Tigrić? To sam deti. Jedan stvarno nešto mi je Tigrić. Na, evo, sad će Vanja da dođe. Ne, to je Tigrić. Back in the business. Ovo je bre, Tigrić moj. I have the Tiger. Hear me roar. I have the Tiger. Ima baterija. Ja bih samo rekao da... Moram da vidim tu kako će da počne sezonu. I ukoliko počne dobro, ukoliko se vidi progres, mislim da mogu. Jer meni Buffalo nije toliko, da kažem, ono, zacementirana ekipa. Mogu oni da se okliznu. To pogotovo u diviziji. Mogu, ali odbrana je podbacila prošle godine Buffalo. Mislim da će igrati bolje, jer mogu da igraju bolje. Pa mogu, mislim, ali gledaj, ako se odustanu od trčanja i postanu u Pittsburghu, bit će katastrofa. Tako je. Mene ne brine odbrana uopšte. Isto. Da li očekujete da će Dallas potpisati neko zvučno ime u odbrani? Šta mislite ko bi to trebalo da bude? Pa, ko je još ostalo? Pa Harris je jedin ostao. Safety, ali nemaju para za njega. Nevjerno da će Dallas potpisati. Imam teoriju. Ha, ja. Earl Thomas. Koji je pričao da želi da igra za Dallas. Otišao u Baltimore. Čekaj, se on veše nudio. Nudio se. Yes, on je išao do slačionice, odlazio i bio je više nego raspoložen. Ono što je za njega problem, on sad vodi parnicu s Ravensima o tome da dobije tu zagarantovanu sumu od 10 miliona, a prekršio je neke stavke u ugovoru, pa je to sada hoćeš, nećeš. Ali on je slobodan agent. Mislim, on to što je radio, Liga ga nije suspendovala. Mislim, to je bilo ono, pesnica na treningu. Manje više svako to uradi. Imao je on, mislim, gore ispade. Godinu dana pre toga žena ga je zatekla golog s nekim devojkama i bratom u hotelskoj sobi, a to je stavio na Instagram story. Mislim, lik je poseban. A igrali su Madden. Da. To, neka igra je bila u pitanju. Pa neko, to mi je jedino logično. Zašto bi... Da. U svakom slučaju, imamo neku informaciju. Čekaj, da, jedno pitanje. Koje je najveće rivalstvo u srpskoj ligi? Pa Vukovi i Valborsi. Da. Okay. Ili ti divlji Vepravi. Najviše titula, najviše finala. Beograd i Kragujevac. Pa jedina dva mesta. De, ne, nije, Novi Sad ima jednu titulu. Je da. Ali da, Vukovi i Vepravi. Ne, to odgovora. Da vidimo šta još imamo od pitanja. Moram da kažem, izvini, do te mere da svaki put kad prođem proti Kragujevca, onako, kad idem autopute. Kako bih rekao, onako. Nije da ne volim taj grad, daleko bilo, ali onako, ima neko posebno mesto kod mene. Znaš šta je najlepše? U glavi taj grad. Igrati, upravo kod njih je publika takva, tako je neko, pre kad su igrali na manjem stadionu, pošto sad kad igraju na, znači Kadač, to previše ima publike da. I previše ima tribina i onda publika ne dođe do izdržaja. Pre si igralo na manjem stadionu, onda bude
puno, krca to bude. Da. I oni stvarno dođu naloženi da navijaju i onda bude ono sa onim sirenama, trubama. Jeste. I odlična nema atmosfera. Lepšeg osjećaja nego da ih dobiješ tako kod njih. Ma ja sad, i oni, i njima je verovatno nikad bolje osjećaj da dobiju nas kod nas kada da. Su isto krcate tribine, ali to je jedno od retkih rivalstava gde stvarno budu pune tribine i gde mi stvarno damo sve od sebe. Publika te vozi u ovom sportu najviše od svega. Mislim da je najlepši igrati kad ima. Evo, publika javlja, Texansi su potpisali ugovor sa Filipom Lindzijem. Da, njega su, dobra. Skinuli su mu tender, Broncosi. Dogovor, bilo je dogovor da će ono, da se razdvoje. Zajednički su se dogovorili. Pa, pa dobro, on je bio primarni bek, pa je onda izgubio tu ulogu, je imao 1000 yardi u dve sezone, pa je izgubio tu ulogu kada je došao Gordon. Da. I onda je verovatno bila priča, ok, idi negde drugi, ovako si nedraftovan, ne moramo ti udaramo tender druge runde. I meni to ima smisla za Texanse. Imaš Ingrama koji realno nema više u sebi to da bude broj 1. Mislim, već ima godina. Treba ti pravi broj 1. I mislim da će on zapravo biti broj 1, a Ingram dopuna. No, dobro, zanimljiva vest. U svakom slučaju nije mala stvar. Naprotiv, prilično. I to je bilo iznenađenje zapravo da Denver nije uspeo da se dogovori. Pogotovo posle cele priče o broju 30. U smislu da, da nisu mogli da nađu zajednički jezik. Znaš, jer da. Pravili su jednu kultnu priču praktično od samog početka i nisu našli način. Mislim, da meni je bilo jasno kada je došao Melvin Gordon da je to ćao Lindziju. Prosto, no, znaš, Lindzi je nedraftovan, igra trkača, hoće to da naplati u nekom trenutku, sad je to trenutak, onako se, mislim, daleko bilo, povredi naredne godine, cela priča oko naplate propada. A već se povredi u posljednje dve sezone, da. Na kraju on je tamo. Mora i da naplati. Godine, da. Samo da poželimo, izvini Jovanu, laku noć, kaže Jovan, laku noć, laku noć, čujemo laku se noć. Kasnije, mi smo tu i dalje, ko znamo. Ja, samo se nekako zaboravio sam, samo tati je čestitan rođendan. Tati da će... Čekaj, u subotu ili... Ne, petak je bio. Stvarno. Petak. Bolestno, mom čavetu rođen danas. Opa! Kad danas? Juče. Pa, dobro, petak, sad da. Znamo zašto mu je govorio koje akcije da poziva tokom utakmice. Probao sam. A nije ti ništa slušao, jesi primetio? Nije, poslušao me. Ili te poslušao me? Jeste, par put. Par put, dobro. To su bila ono neuspešna akcija. Miksina škola američkog futbola, moja. Nije slučajan nas. Ne, morao sam pištoljku. I morao da uzem duks da isečem. Hudi. Da, no, tako dolazim. Hudi, to. Sečem, hudi, to. Strava. Šta imamo još? Filip Lindzi, da, Harris potpisao za Filu. Koji Harris? Anthony? Čekaj, sad djeluje da je tako, to je Strale to piše. Čekaj da proverimo. Evo, vadi. Ima, odmah se vade. Čemo da vidimo. To bi bilo baš lepo za Browns Filu. Browns i Malika Jacksona. Browns? Da. Eagles sign safety Anthony Harris. Tako je Anthony lepa Harris. Lepa akvizicija, lepa akvizicija. Jednogodišnji ugovor vredan 5 miliona. Pa to je to. To je baš malo iskreno, mislim više. Pa gledi, čekuje, osluške ove ponude, vjerojatno je bilo... A možda je bilo igraš sa Harrison Smithom, koliko si ti zapravo i toliko dobar. Ne verujem, sam. Ne. Već si, ono, nisi mlad, a... Kako ima Harris? Pa... Ovo ja mislim ima 26-7. Ja mislim da ima više. Da li Washington može da pobede u play-offu? To pretpostavljeno znači da osvaja diviziju ponovo. Pa ne znam, to je stvarno sad teško da se proceni. Pa ako uđe u play-off, nije nemoguće. U play-offu je moguće, čak smo vidjeli prošle godine koliko god to sad izgledalo možda čudno, ali Tampa da je naišla na Washington koji je potpuno zdrav, možda bi to bio najveći izazov na kraju. 29. Početak play-off. Da, eto, pričamo o zapadu NFC-a kao najboljoj diviziji, ja bih rekao isto da će biti najneizvesnija opet. Sad, zovite kako ćete, jadna ili nejadna ili neizvesna. Pošteno. Rešavat će se u posljednjim nedeljima. Lepo je Fila prošla ovo za 5 miliona, kvalitetnog safety je baš fina. Treba, pa mora, treba. Da. Ostatila se rupa prošle godine. Još Jelly Miss otišao, još Jenkins otišao. Tako je. Ko zna šta će Fila na draftu. Saša Kuga kaže, predlog za vas momci, kada sve prođe ovo ludilo jednog dana, NFL kafa druženje. Kada prođe ovo ludilo, kafa posle ponoći. Posle ponoći NFL kafa, druženje i rakija. Druženje i da. Jimmy izgovorio rakija. Da. Prošlo ponoć, subota je. Gotovo, Dom Pablo ga je ispario. Da, Dom Pablo. Ovo možemo da samo primjerujemo sad dole, stavimo. Najbolji ispijač rakija. Nije se desilo. Nije se desilo, zato što nije najbolji. Ovaj, znaš kako oni kad se ograde u filmovima, kad kažu sve povezanosti sa likovima. Apsolutno.
Specijalno pitanje samo za mene, DC ili Marvel? A ne, Milhouse. Strip. Da, da, stripovi, ne, ljudi, tako, ne, to je odgovor, strip. Evo, tamo je Rip Kirby, imate Ripa Kirbyja na policama našim, imate Modesty Blaze, imate Umpah Paha, pa šta vam je, ljudi, pa to je ljubav prema stripu, tako to je, lepo mi se rekao. Tako je. Sve gotim, gotim je naša Zagora, kupujem redovno. Ne, a bio si gde si čitao, pa ste verovali da si Kjerca, Bane Kjerac. Ne. Au, moraš da čitaš, au, ba, au, Kjerac. Nema vremena. Ne, ne, vidi, to su kultni, to su kultni stripovi, Kobra Papan se zove glavni junak. Srki, ti donesi, ja ću čitati. Nema problema, vidi, zateći ćeš tu, to sad kupujem, kupujem i prodajem, skupljam kolekciju ponovo, to mi je nestalo. Tamo između 91. i 5. u nekim selidbama, nekom ludilu, bili klinci u srednjoj školi i nestalo. Prilikom selitbe, šta ćeš, dešava se, idemo dalje, nabavit ćemo. No, ti ja gotivim se vratio. Tako, znaš da mi je pobegla kolekcija svih stripoteka. Svih stripoteka, ikada. Ali dobro, hoće li možda biti repriza najboljih utakmica iz prethodne sezone na sport klubu? Pa uvek bude. Biće nešto, sad šta će birati uredništvo, ne znamo, mi to ne biramo. Sad trenutno u noćnim terminima NHL vlada. Jeste, da. Tu postoji... NHL je vruće. Da, NHL, hot topic. Mahomes okružuju sa dva nova garda. Da, to nismo rekli. Da, to nismo komentarisali. Tu smo se ogrešili, da. Rekli smo za Tonija mi u da. Sporu. Rekli smo, ja sam pomenuo. Ali nismo pomenuli, ko drugi došao? Pa, Kyle Long. Kyle Long, tako je, koji je rekao da će se penzionisati, koji isto bio jedan od ono, na papiru. Vrlo dobri. Pre talentu. Glej, on bi bio i u igri jedan od najboljih u čitavoj ligi, da ga nisu mučile povrede. I sad je konačno imao tu godinu da se nije bavio američkim fudbalom. To mnogo znači za krupne ljude. Ponekad mi nemamo predstavu šta znači imati 140 kila, povrediš nogu i svaki dan ti gaziš od ti 140 kila. Znači, ne možeš da se oporaviš, onda ideš kroz bol, oni su takvi linijaši da stvarno idu glavom kroz zid. Da, evo, pitanje, šta znači gubitak centra za Rodgersa? No, zavisi ko je rezervni centar, ali definitivno. Evo, videli ste Ravense, ima tu još timova, tačno se vidi kada neko ko nije prirodni centar igra centar. Snapovi idu na sve strane. I onda kotrbeka mora da razmišlja, pazi, obično kad je centar vrhunski, kotrbek ni ne gleda, nego ono što kažem, perifernim vidom hvata loptu da gleda odbranu i kako će se kogde otvoriti. Ovako moraš sve vreme da gledaš u loptu, jer ona može da ode levo, desno, gore, dole. Zapak. Gubiš taj neki delić sekunde i neku sigurnost. A sigurno neće mu biti lagano kad mu dođe neki mlad igrač. Ovo je bilo, verujem, neka konekcija gde daž mu reći može da hvata da, koji ide uvek u broj. Sigur, pa je ovo smeko koliko je značio Matt Ryan u početku Atlanti, toko će ovaj sad značiti Lindsay za Herberta sigurno. Sigurno, da. Centar, dobar centar menja sve. Ne samo na pasu, menja i na trčanju. Pa, i Big Ben je sad izgubio Pouncey i to će isto mnogo uticati na ofenzivnu liniju Steelersa. Dobar centar, zlata vredi. Evo, proveramo još pitanja koje imamo. Da li mislite da će zaradi, to smo već odgovorili. Za koga navijate u NBA? Mixe, Lakers i... Mixe, Lakers uzimaju prsten. Vrlo lako bi moglo da se desi, oni još uvijek tempiraju formu. Ono što mene brine je centar. Dubina na visokim igračima. Jure Dramonda. Znam da jure, ali mislim to još uvek traje, a najbolji GM u NBA ligi definitivno LeBron James. Yes. Tako da vidjet ćemo... Yes. Kako će se sklopiti kockice do kraja, onako kako mi, sad svi timovi imaju neke falinke, ja mislim da se NBA igra, mislim gledam godinama već, ovo je u stvari period u ovoj modernoj eri NBA-a, posle All-Stara, posle tog All-Star vikenda, tad kreće malo s igra, tad se vidi ko je ozbiljan tim, ko nije, tad se malo stegnu i odbrane i onda se ulazi u playoff. Da imaju prednosti u playoffu, imaju da imaju iskusan roster, imaju da im malo fali na nekim pozicijama, malo šuter, malo visoki igrač, ovo ono. Sad mnogi pričaju... Generalno šutiranje više fali pa sad. Da. Ali dobro, mislim, osvojili su je prošle godine kad im je falilo. Neci imaju poene, ali odbrana ne postoji. Oni ali pazi, igraju bolje odbranu u poslednje vreme, ali stvarno Neci ako igraju sva trojica... Tamo gde je Harden tu odbrane nema. On, istina, to znam ja. Ne, istina, ali opet... Oni su stvarno mnogo teško zaustaviti. Igraju uskladjeno, neci mnogo. Daju, oni su sad prvi tim, posle pitaj koliko od 120 poena po utakmici daju u proseku. To izgleda brutalno. Da li mislite da će Peci držati Sonja na poziciji running backa i vaše mišljenje o njemu? Pominje se Tampa i konekcija sa Tomom ponovo. Sonja Michel. Da, pa ja, meni je on prirodni broj 1 u New Englandu, ali mi se čini da Beličiku nije. Odnosno da je Beličik ono, running back by committee, to ne dvojica, nego 4-5, pa
ko bude, koji bude imao dobro veče, on će da igra. Tako da ništa tu nije zagarantovano, mada možda sad gledamo i nekog novog Bila, da kažem, evo, odrešio je Kesu prvi put posle koliko, toliko igrača su doveli, ali za mene lično Mišel jeste rešenje, ali ne mogu, a da zanemarim da prošle godine on bio jedan u rotaciji. On nije samo uvek, ja ne sećam se kad... Pa njegova ruki sezona je bio broj jedan, onako. Pa jeste, upravo si. Ali opet i tada se pojavio Burkhead koji imao nekoliko dobrih utekmica i onda mu je samo oteo, onako, a dobro, nije na sezonu, nego na par utekmica. I on je bio jako efikasan u tom streču od par tekmi. Isto White, kad se pojavi, kad preuzme ona hvatanja, oni kad gube, piši Mišel propalo, onako imao pet nošenja, oni gube dva taš znavno razlike, oni više ne trče, onda krenu White i vidimo. Tako da, istina. Za njega dobro, mislim za sve running backove New Englanda koji su sad tamo je dobro da ostanu u New Englandu, iskreno. Pitanje, šta mislite, ko će biti na kaveru Madena 22? Ozren tipo je na Rodgersa, konačno. Allen, iako bih volio Kamaru i kada se Brady umirovi, da igrica se zove Brady 25. Teška priča. Teško. Jer je Madden legenda sam za sebe. A što se tiče, da, dobre pikove ima. Dobre pikove ima. Nekoliko igrača ima, sad ne znam u kom smeru oni idu. Definitivno neće biti Tom, jer je već bio. Da. Rodgers bi mogao da bude, bio MVP, mislim, bilo bi zasluženo, Aaron Donald nije isključeno. Donald mislim da će biti. Da, nije isključeno, mada bi mogli, ako prate ovaj trend, Mahomes, Lamar, da, ne znam, Josh Allen, tako neko mlad koji... To ide i do njihovih agenata, nije to samo ako mi smo odabrali ovog, nego... Ja bih volao... Da se to ozbiljno... Dobro, oni to plaćaju isto. Pa, mislim, EA to plaća i tu je dogovor, što kaže Miksa, pregovori sa agentom. Rožas kaže, verio sam se, ne znam, hoću mnogo miliona. Josh Allen kaže, pa onako, ja bih... Šta mislite, da li bi Gronk ikad mogao da završi na Madenu? Pa, ja ne bih smatrao to nefer. Znamo sve slike koje je bio na Madenu. Nije bio Gronk. Bio je Gronk. Bio je Gronk. Bio je Gronk. Ja, jeste. 15 ili 14. Ne, Gronk bio. Pogledaj slike. A mislim da je red da bude opet dvojica, kao što je bio Larry i Troy Polamalu. Check yourself. A mislim da to samo jednom bilo. Pa da, ne, ja bih stavio i Donalda i Rodgersa. Da se stavi dvojicu, nisi dugo. A Donald bi bio zaslužen i on, koliko već godina Lamar, za redom, ima 99, on rating. Jeste, mada je uvek fora u Madenu, onaj ko ga stave na cover, malo više se posvete tom delu igre. Naprimjer, kad je bio Ray Lewis, prvi put su uveli hit stick. Kad je bio Michael Vick, prvi put su uveli da tipa pokazuješ ko će da ti blokira sa igračima. Izvinjam se, Maden 17. Eto. Odell Beckham pre toga. OBJ. Pa je onda bilo... Bio je Calvin, to znam. 13, da. To imam kući. Bio je Sherman, pre toga Jesus. Barry Sanders. Da, Barry bio za 20. On 25. 25 ili 20? 25 godina. Da, ali zavisi ko je. Sanders je bio na verziji za Xbox 360 i PS3, a Peterson za Xbox One i PS4. Kelvin Johnson na Madenu 13. Bio je Favre nešto, 9. ja mislim. Jimmy je to da to obradio, ali Dore Jackson je došao u Filu na razgovor. I, na razgovor sam. Izvinjam se, slušaj to, Peyton Hillis je bio na Madenu 12, to sam zaboravio. Peyton Hillis je bio ubica te sezone. A, sezonu pre, zapravo. Pa da, to. Šta je bio linebacker, Brown, trkač. Rani bih isto 1300 yardi. Ma da bre, da, bio je baš vrhunac. To je ta ofanzivna linija što on kaže, što je bila, bukvalno dečko se pojavio. Prvo se pojavio Strvina Belac. Znaš ono, atipično što ti kaže, kako da viš linebackera, atipično je bilo... A znao je da trči. Tako je. Ali već u sljedeću sezoni je bio propast. One hit wonder. Mitch Trubisky na cover, kaže da kreće Srba. Trubilski. Trubilski, tako je. Hoće li mi ići na wide receivera na draftu ili će na ofanzivnu liniju, možda Penelo? Pa, vrlo moguće će na wide receiver. Mada, ne znam, sve zaista... Pa, sad je Will Fuller tu. Znaš. I to što kažeš. Imaju ovoga, kako se zove... Gesike, Preston Williamsa? Da, Preston. Parker, ne, da. Ne, Preston Smith. Da. Preston Williams, jeste. Ne, Williams je 6-5 ovaj. Da. I Devonte, ove godine, skočen. Devonte Parker i Gesike. Devonte Parker. Po meni nema potrebe još jedan. Onda tackle. Ko? To je ofenzivna linija. Penei. Penei su... Čekaj, bre, oni imaju i ovog... Pogrešno sam pročito, izvinjam se. Malo što je brzbrno, kako se zove, Jakeem Grant, tako on je dalje. Dobro, da, on je special team. A ne, ali dubina, znaš, ono, ovo su mislim, primarni. Kada bi njega radili s njim i napravili Tarika Hilla, da. Ali ovako, čini mi se da nije opcija baš u napadu. Mada jeste igrao. U slotu. Da. On u slotu, ovi visoki s polja.
Fuller je s polja, nije slova. Onda tackle. Penei Sewell. Da, da, i meni ima smisla da to bude ofanzivna linija. Manje imaš pozdrave od imenjaka, sreli ste se u Nike-u. Fred Parrish. Da, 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 da. I kad sam išao patike da uzijem, da, pozdrav, sećam se. I nisam kraju uzeću. Koja je patika? Kyrie 7. Kyrie 7, Ray Guns. Dobro, da, gledali smo prošle nedelje. Vanja, delimo strast prema košarkaškim patikom. Znam, morao sam da donosim, ne, u stvari ne sam da kažem ništa, pošto nemoj tebi. Da, ne, ne, reci, reci da znam šta ćeš morati da donosim. Ne, donio sam mu patike. Dobro, odlično. Kad ideš ovdje? To mi je način, kad dođem kući i kažem, mami, mam, kupio sam nove patike, opet košarkaške. Da, bilo je ovdje pitanje, čekaj, koji vam je najbolji neamerički igrač? Claypool. Američkog kontinenta ili... Pa, pa ne, ne da nije Amerikanac, nemoj sad tako, ne američkog kontinenta. Pa otko znam, pa da nije Amerikanac. Mapletron, meni definitivno. Mapletron. Pa da. Uvodimo da, realni čovjek se tako... Kanadžani, ovi iz Pensilvanije nemogući su sve. Statistična sorta, ljudi. Da, ne, ne znam, ne bi, ne bi znao stvarno. Ne znam koliko igrača... Ja ne sam. Ej, da, zaboravio sam da tražim like. Da, like, like, ljudi, like. Žitskamo lajkove. Da nije Doug Flutie Kanadjanin isto? Yes. Imamo jako... Ne, on je igra u Kanadskoj. Ajmo aktuelni igrače. Ne znam da li je Kanadjanin. Nemoj sad toliko da kopaš. Da, pa dobro. Ja ne sam stvarno. I, iskreno, naš koji meni u bici igrač igra baš za Filu i Kanadjanin. Ovaj, s kosicom, kako se zove? On je... Linebacker? Je Singleton, da. Se tako zove. Mm. Da ove sezone... Što je igrao, ubio poziciju. I mislim da jeste, da. On me je oduševao, on je Kanadjan. Igra kanadsku ligu. Od ovih trenutno koji igraju. Mi je momak iz Nemačke lige, Nemac, ja mislim, nominalno, da tako kažem. Kule? Johnson, da. Da. Johnson. Patriots. Jeste. Već nekoliko godina u NFL-u. Tako da kopiramo sa kontinenta. Čekajte, još neko pitanje. Samo sekund, molim vas. Yango je ku. Pa hoće li neki import igrati u odbrani? Po tebi najbolji igrač naše lige, po meni Zec, puno će vam značiti. Favela Kube 4. Pa ne mogu sad Zeti, kažem. Nemate inside informacije da tražiš. Inside trading je zabranjen zakonom. Da. Nama nije počeo free agency. Tako je. Nema tempo. Training camp u toku, mislim. Šta je ovo leksikon? Method Man, Method Man, ne znam. Method Man, rapper? Ne, mislim da je to ime. Ne, to je gospodin. Da. Omiljeni filmski reditelj, Marko Janošević. Nolan. Oj, jaj. Christopher Nolan. Pa dobro, zbog tog Batmana, ali ne biram. Nije sam Batman. Dobro, stop. Ne veći, ne veći mu je po režiseri. Naš kog otim? Otim Luka Bessona. Ima, znači, i upoznao sam ga. Stvarno, strava. Da, bio sam... Inače, čovjek je poluzvezda. Imao sam čast da budem u jednom filmu dubler ovog glavnog glavnog. Stvarno, fantazija. Samo zato što oni se poklapaju visinu i težina. Kako veze ima, to je veština neka. I mislim, bio sam ono statista, dobio sam neku dnevnicu, jako lepu. I Luke je legenda. Strava, to je baš dobro. I snimao se i onaj film u blokovima, isto tu su drugari crtali grafit. To je isto bilo. Sjajno. Sjajno. Mada Nolan meni zbog Interstellara jeste visoko kotiran. Interstellar, Memento, Inception... Dark Knight, sva tri... Nemoj da nabiram sa filmom Luka Bessona, molim. Možeš slobodno. Onda ovaj Tenet poslednji. Izvini, Big Blue Tenet. Samo napomenuš i kažeš... Tenet je baš ozbiljan film. Mora se gleda nekoliko puta. Da. To je stvar sa Nolanom. Ako hoćeš da gledaš film nekoliko puta, gledaš njegove filmove. Ili imaju dubinu. Čak i Batman, iako ga ljudi shvataju površno, uopšte nije... Da, ali ako gledamo kroz istoriju, znaš ko bi tu bio najbolji? Uš. Akira Kurosawa. E, gleda sam je njegov film. Mnogo spora. To, pazi, to je ekspozicija iz 50-ih, 60-ih. Sve si ti u pravu. I ja respektujem. Znaš, ja nisam sad bacio hejt na njegov ime. Nemam pravo. Ali hoću da kažem, za današnji uslove, za nekog ko je rođen, recimo kao ja, ne mogu misliti te kasti Vanja kad bih gledao zaspog u 10. minutu. Mnogo je sporo, ali okej, okay, mislim, ima neku pazi, svoju težinu. Ali, meni su ti američki filmovi nekako predvidili. Ako je voliš. Ali vidi, i Vanja i ti ste se sada namestili. Ukoliko želiš da shvatiš Akiru Kurosawa, moraš da ga gledaš nekoliko puta. Okej, okay, ali mnogo mi je sporo. Ništa sporo. Ne, vidi. Ali da li znaš koliko je zapravo stvari preuzeto od Akire Kurosawa? Ne, jasno mi je. Spielberg i Lucas su karijere napravili na japanskim filmovima, na Akiri Kurosawi.
bukvalno u Indiana Jones imaš preslikane slike, to jest imaš preslikane kadrove od Akire. A Rashomon koji je remek delo i taj sam gledao. Rashomon, ali pazi, to je već sad, to je psihologija, to je priča o ljudskim bićima, kako jedan događaj nas šest vidi na potpuno različite načine. Da. Ali Akira Kurosawa Gero, Toshiro Mifune koji je... Ok, sad si prešao granicu. To si Japan. Akira Kurosawa sam čuo. Ne, ali vidi. Tu stajemo, Akira Kurosawa, da, ali ima tu, ima nekoliko režisera koji su meni baš dragi. Sergio Leone je jedan od njih. Sergio Leone koji ne samo bilo jednom na Divnim zapadu, na primjer, bilo jednom u Americi, ako pogledaš Dobar ružan zao, kad pogledaš njegovu ekspoziciju, pa sam početak bilo jednom na Divnim zapadu, kad stavi muvu u cevku pištolja. Ja imam jedno ime, na koje ćete ili da se nasmeti da budete u zonu nisi normalno, Tarantino. Ne, zašto nisi normalno? Dobar je Tarantino. Ali imaš ljudi koji ga ili ne vole, ili su skroz fan. Ali bilo jednom u Hollywoodu je ozbiljan film, divan film. Yes. Dobro, jeste, ali mora se da si ima predznanje za taj film. Mislim, ako slažem ga samo pogledaš... Da, još bolje je ako imaš predznanje. Vidi, da. Ako ga samo pogledaš, a nemaš predznanje, bukvalno si u fazonu, što sam ovo... Okej, okay, ali šta sad? Da, upravo si, moraš da to znaš. Moraš znaš pozitivnu priču. Mala anegdota, ja sam film gledao u bioskopu s devojkom i film se završi, ja sam i dalje sedeo bio u fazonu. The fuck? Znaš što sam ja uradio? Odmah kraj. Sam otišao i izgooglao likove i iskapirao... Pa dobro, drugi put ga sam gledao, bila druga priča. Čovjek je napravio reviziju da. Istorije ponovo i kako on misli da treba se završiti, osvetio se negativcima na suvozno svirep način. Jest, jest. I imam još jedno ime, mislim da niko od vas nije čuo za njega, možda jeste. Clint Eastwood. The Mule. ne, mislim da se čovjek zove... Znam prezime, a ime, mislim da je Denis Villeneuve. Denis je Kanađanin. Poznato, čekaj, on je poznat, šta je on režirao? Enemy. Dobro. To je jedan od filmova. Režirao je ovaj jedan pre par godina, Arrival se zove. Aha, da, sa Amy Adams. Da, i ima jedan malo stariji, Blizanci. Dobro, Twins, ili mislim nešto da moraš da budeš roditelj za Arrival da bi u potpunosti shvatio, da bi doživio taj film. To znam po mojim prijateljima koji su roditelji, njima je teško pao film. Ko nije roditelj, mi je... Okay. Meni je bio dobar film. Dobar jeste, nije loš, nego samo, da. Kažem, još dublje ga shvataju ljudi koji su roditelji. Ali dobro, hoćemo da nastavimo. Da, ovaj thread je... Ne, ovo sa režiserima je odlično pitanje. Otvorio se to neki novi univerzum. Ridley Scott ima lepe moment. Gledanje filmova, vidim ja. Vidi, znaš šta sam saznao? Companion stream. Znate šta je companion stream? Mm-mm. Kada... I to je komentarisanje nečega što ne smemo da prikazujemo, ali mi komentarišemo i onda neko pusti s jedne strane to što gleda, a sluša naš komentar s druge strane. To se zove companion stream, to smo već negde razmišljali za draft, na primjer, da uradimo za drugi dan može i treći draft, dan. Ne možemo da vam prikažemo draft kao Infinity Lighthouse, pa ukoliko slučajno sport klub ne bude prenosio sve dane drafta, mi ćemo komentarisati drugi, treći. Znamo da nećemo prenositi sve dane. Gotovo sigurno, da. Tako da prvi dan, da. Prva runda i to je to. I onda to je companion stream. Imam neku ludu ideju. Evo, publika neka kaže, da li biste voleli da snimimo companion stream tako što ćemo, na primjer, da gledamo, ne znam, Deadpool i mi ga gledamo i onda vam kažem u kom momentu počinje film, nulta sekunda, koja je sekvenca i onda vi pustite i sa ekipom sa ovoga stola gledate film. Da, sve je snimljeno, ali pustite Deadpool, a onda kao oni naporni likovi, mada mi nismo naporni, u bioskopu ja što komentariš. Kvariša filmova. Ako, ne, pa ne, ako najavimo se tako i kažemo dogovorio. Spoiler warning, ljudi, mi ćemo da vam pričamo unapred šta se dešava i komentarišemo da li film. Da li ste ikad komentarišemo film, Bože gospode, nismo normalni. Da. Ali da li ste ikad... Meni devojka uvek kaže, alo, komentator. Ti kažeš, da, plaćen sam za to. Konstantno, što moram da pričati, rekao bi nešto, da uvacim sebe, našao... Vidi. Ako dve stvari da kažem o sebi. Ja sam moj lik koji, kad hoćeš da ti prepričam film, umem da te baš zainteresuje. Znači, umem svaki film koji sam gledao, da ti tako ispričam da budeš u zonu i, gdje ja kažem, gledaj. To je jedna stvar. A druga stvar... Pripovedač? Ne, umem da budem moj lik koji smanji TV na minimum. Dobro. Na mute stvari da stavim. Dobro. I onda ja, ne znajući šta je film... Izmišljam tekst. Stvarno, da, to je komično. Potpuno genijalno. A to je komično skroz. A ne, to moramo da uradimo. Radimo sync nekog poznatog filma. Ej. Ali ono, bad lip sync. Da, bukvalno, čak nije ni lip, nego bad sync. 12 možemo odemiti. Da, naravno. Apsolutno, zato što to mora da ide s nekim malo onako težim jezikom. Ali radimo live. Live, pa ja, live i onda ostaje to kao snimak. To ostaje kao snimak za pokoljenja. Da mogu da slušaju, ne znam, pustimo Zvezdane ratove.
Ja nisam gledao ni Dom Pavlo je uopće. Ni jedan nisi gledao. Nije. Stvarno. Pa, da. To sam one godine kad ste vi gledali, imam i... Stvarno, oj, čekaj, niste... Deo se nije, čekaj, sad ste mi tiltovali, niste gledali Zvezdane ratove? Evo, ako mogu da, u svoju odbranu, pre možda 4-5 godina, sam krenuo da gledam kako su izlazili. Dobro. I bio u fazonu, ovo je mnogo sporo. Znači, onaj film koji je izašao, koji je izašao prvi film godine? 70 neki ili? 77. ti je izašao gledam, Nova Nada. I gledam, i 45 minuta, i bukvalno je bilo ovako. Mnogo je sporo. Ne shvatite umetnost. Mnogo je sporo. Ne, ja prihvatam da ja ne shvatam. Ja ne govorim da vi niste u pravu. Problem Nema je u meni. Pravu. Cela da, planeta ne, voli. Problem je u meni. A ne, cela planeta voli. Ali hoću da kažem... Da te pitam, kada si bio mali, znaš ga... Ne, ali, a Star Trek? To začaruš. Ja, gledao sam, ali... To sam htio da vidim. Da li je Trekijevac? Mik sa danas i sve serije i film. Ne, ima svega. To je knjiga pre svega, ali okej. Okay, ali onda je postala serija, pa je onda postala film, okay. Pa je ponovo postala serija, pa je postala film i serija. Znam da ima neka znam. Razlika. Ima svega. Ono, ne dobra igrica. Materiju. Igrica uopšte nije loša. Ozbiljno. Ne, ima nekih igara koji su dobri. O, tako, skoro pa open world, samo što je open space, jel te? Don Pablo već priprema neki film i to ćemo da... To mi je palo na pamet. Znaš, companion stream. I onda pričamo o tom filmu. I komentar, ali Tarantino mislim da bi super čučno. Da. Ali krenemo od Reservoir Dogs, krenemo od početka. Može, dugo nisam gledao. Da, i to, i Kill Bill, to je... Da. Ne, tu nema, da. To su već odradili. To sam. Je već odrađen bad lip sync. Ne, ali ne radimo bad lip sync, nego komentarišemo. Moraš znati taj bad lip sync. Ne. Sređane, znaš sigurno. Pa ne, ako vi ne znate Star Wars, kako je sramoto, to je znam bad lip sync. Ovi prostori taj bad lip sync. Pa to nisi gledao, to je savršeno odrađen. To je kultni bad lip sync. Evo, buni se Don Pablo, a Francis Ford Coppola... Ne, ili ste mislili na Sofiju Coppolu? Francis Ford Coppola, znam ko je čovjek, mislim, to je stric Nicolasa Cage-a. Francis Ford Coppola, ozbiljne snime filme, mada Stanley Kubrick je spomenuo Ozren, Stanley Kubrick, da, jedan od najboljih svih vremena. Da. I tako. I tako. I tako, ko je postavio ovo pitanje? Danas sam imao diskusiju na temu da li kad se snimaju serije, i sa tipa 8 sezona. Da li su oni na početku imali negde u glavi kao, ako ovo krene dobro, razvijat ćemo priču u ovom smeru, ili se to bukvalno ono, improvizacija? Improvizacija. Od sezone do sezone. Mislim da imaju nekoliko scenarija, pa onda sve zavisno. A znam si taj mozak koji ima nekoliko scenarija. Pa, Grey's Anatomy, koliko ima sezona? 14, 15. Ide dalje. Sad te moja devojka diže u nebesu. Tako je, gledaj. Evo, ima komentara, nisam stigao da otvorim Dreadner, računar se malo restao. Guy Ritchie, može Guy Ritchie. Da. Ritchie ima vrhunske. Da. Ali, znaš šta ja ne volim? Denis Villeneuve, Blade Runner 2049. E, jeste, to je ono. Hvala. Tako, znam da mi je negde u glavi. Samo hoću da kažem za Guy Ritchie. Cool je kad ga gledaš prvi put, pa pogledaš još jedan neki njegov film, a već posle trećeg, četvrtog njegovog filma, malo su svi isti. To mi je nekako, okej, okay, ako voliš ono, gledaš Snitch i gledaš ovaj posljednji, ja mislim se zove Gentleman. Snatch. Koji radi, Snatch, da, Snatch, izvini. On mi kvariš, on mi ne, realno, jest velika greška. Snatch i gledaš Gentleman, slični su, baš su slični, ono, taj kao britanski... Pa dobro, i rock'n'rolla ima. A, ko je režirao Gospoda, ovaj novi film? Pa Gentleman. A to? Da. A, pa super. Evo gledam... na sve prevodiš, molim. Pa ba. Gledao sam ga skoro, film je odličan. Vidi, ne, baš, Don Pablo će nastrediti za Coppolu, ali dobro. Ne, Coppola je stvarno ozbiljni režisir, nema tu šta čo, mislim, možemo, pričamo na naše... Evo ga komentar, pa kum, pa da, kum između ostalog. Ne, između ostalog, ajmo od kuma da krenemo. Da, on ga je režirao. Za početak, ali nije samo kum. Francis Ford Coppola ima ogroman uticaj i ne samo on, na primjer, Dino De Laurentiis i cijela ta porodica imala ogroman uticaj na Hollywood. Tako da, da, kada govorimo o Coppoli, na primjer, meni je Dracula fantastičan film iz 1990 i ne mogu da se sjetim sad ko je, ali to je jedan od boljih. Bram Stokerov Dracula, to je meni fantastičan film. Kum je ono što je prva stvar, ali ko nije gledao Dracula, toplo preporučujem. Ko je režirao film Odiseja 2020? Ne, 2001. 2001. To, ne, imaš ih više, imaš kasnije se pojavljaju. Ne, ono prvu. Prvo ti je Stanley Kubrick režirao. To je 70-ih, izašao film čak 60-ih. To je Stanley Kubrick, to je kraj 60-ih. Gledaš taj film danas i deluje ti kao da je sniman juče.
Bukvalno. Znači, meni je nestvarno koliko čovjek bio ispred svog vremena. Samo po stilu oblačenja prepoznaš da je film sniman taj period, neki 60-70. Sve ostalo, high tech. Znači, čovjek kao da je došao u 2021. pa se vratio i tamo i snimio. Kunem se, ljudi, ja nisam mogao da verujem. Odličan film. Da, vidi, kada govorimo o to je remek delo, ali to je apsolutno remek delo. Stanley Kubrick šta je snimio, to je remek delo. Inače, film, to sam prošli put, ja mislim pričao, film je snimljen, pa je onda napisana knjiga. Arthur Clarke je to pisao i pisao je, ne znam, 6 meseci je pisao scenu o korišćenju svemirskog toaleta i na osnovu toga što je on napisao je zapravo testiran svemirski toalet kada smo otišli u orbitu na duže i zaista princip koji je postavio dan danas je osnova. E, zato ja recimo volim Nolanove filmove jer je on recimo za Interstellar rekao da je po zakonima trenutno koji su nama poznati i po teorijama Stephena Hawkinga taj film moguć. Meni to bilo nestvarno. Pa vidi, on je konsultovao, ima tu sad, ne samo Hawking, ne znam ko je bio savjetnik, ali znam da su radili na tome da bude što realističniji na osnovu zakona fizike koje mi trenutno poznajemo. Tako je. Nije bila fikcija kao potpuna, ono kao odeš na planetu pa je tamo vreme spori, aj kao izmislimo to. Pa to je i poenta sa Kubrickom isto bila, što je to prava naučna fantastika, što to nije fantastika jer nije zvuk u svemiru. Ču, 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 i sad skrećemo jer imamo krila. Čekaj. Mogu da bim kadar? Da. Ćao svima. Dobrodošli u kosmos! Alo, momci. Previše ste se opustili. Da. Komentatori. Četiri sata. Ajde, bre, ljudi, četiri sata. Ne, ljudi, mi se izvinjavamo. Samo da vam kažem da Jimmy imamo trening pola smo ujutru. Maratonci, da, mi smo maratonci, reklo bi se. Dakle, izvinite sad, ne samo više da pratimo šta se sve piše. Inače će ovde da padne u duhu Forda, Francisa Forda Coppola, Apokalipsa sada. Ej, dokle god ne padne... Evo je Apokalipsa. Dokle god ne padne u duhu Tarantina, kraj filma, ja sam okej. Vidi, Apokalipsa je dovoljno apokaliptična. Mislim da Don Pablo rekao to, YouTube, subscribeujte se na kanal. Ali, kažu nam da smo mi možda u lošem lip synku. Ne znamo lip synku, pa... Šalim se, naravno. Inače, da, pogledao sam Snyder's Cut, dakle, pogledao sam Justice League dva put već, ne pitajte zašto, ali desilo se. I dobar je, više nego dobar, a verujte mi, ja nisam tlak za filmove bazirane na stripovima, tako da dobar je, zaista je dobar, mnogo, mnogo, mnogo bolji od Justice League i ponovit ću tragično da DC dan danas ima sve te likove koje ima i da ne ume da napravi manje više pošten film, Wonder Woman 1984. Nemojte gledati. Nikada. Prvi je super, ali nemojte gledati ovo 84. Nikada. Živeo Marvel. Evo ga, Marvelovac. Živeo Disney. Ja čekam Spider-Man da izađe kraja godine. No, bit će zabavno. Ima tu super film. No, ljudi, šta da vam kažemo? Bio podcast o NFL-u, američkom fudbalu. Udrite like ako vam se dopalo. Udrite subscribe, da ne zaboravim. Notifikacije, to stvarno nemam srce da vam kažem. Nismo da se pohvalili. Zvonce je tu. Čime? Mogli da se pohvalim. Da se pohvalim? Šest. Jao, ljudi! Soma, Maca, hvala, šest soma, Maco, soma! 6200 subscribera, ljudi. Da. Ja ni ne znam kad se desilo, ali stvarno hvala vam. Krvave to leba. Ljudi, je li ovo podcast o filmovima ili NFL-u? Prvih 3 sata i 40 minuta je bilo o NFL-u, poslednjih 20 minuta je bilo o filmovima, jer smo otišli u neku zonu sumraka. U svakom slučaju, želimo vam laku noć. Ko ovo sluša u odloženom snimku ili na podcast platformama, želimo vam šta god je lepo u ovom trenutku dana u kojem ste. Tako da, u svakom vremenskom momentu, ekipa Studija na kraju vezima Infinity Lighthouse je sa vama. Da, imam samo jedno pitanje. Koliko je trajao film? 4 sata. Rešili smo te Snyderom. Seci. Ćao svima. Ćao.